samo da snima na ekrani. Krenuli smo. Aj. Nema zvonca. Ajde Kuzma. Dobro večer svima i ovaj podcast ćemo početi onom vešću kojom smo završili prethodni, da je nažalost Maja preminula. Da sve što smo uradili i sve što su drugi uradili i mnogi ljudi što su uradili nije bilo dovoljno, jednostavno bolest je bila jača i uz sve ono što sam pročitao poslednji put i tu neku nadu da se ona oporavila i da je sve krenulo kako treba i da je došla kući i da se viđala sa porodicom, sve se to u jednoj nedelji okrenulo i nažalost vest nas je onako porazila, zato što jedan mlad život odlazi u ovoj zemlji u kojoj moramo da na svakakav način da se dovijamo, ne bili došli do kakvih takvih sredstava za izuzetno skupa lečenja. I još jednom u Nenadovo ime, ja verujem, meni je on poslao nekoliko poruka koliko je zahvalan šta smo uradili, jer mislim da smo makar i tim doprinosom koji je zaista bio onako više nego odziv bio više nego fenomenalan, da smo ipak uspeli da im pomognemo u nekim tim teškim momentima i da produžimo makar neku nadu koja nažalost eto više ne postoji. Hvala vam što ste bili sa nama u ovome, što smo svi bili zajedno i pokušali da pomognemo. Sigurno sam da ste olakšali te neke poslednje trenutke i to što je Nenad slao potvrđuje. Odvratno mi je da povezujem te dve stvari, ali u prošlom podcastu je bilo mnogo varnica, biram lepe reči, varnica, emocija, incidentnih situacija na četu i ostalo. I u trenutku kada je Kuzma čitao poruku Nenadovu, gde je već bilo jasno da ide ka ovom ishodu, u isto to vreme, dakle, bilo je vas koji ste onako slali te tužiće, bilo je oni koji je bilo baš sve jedno i koji su dalje slali uvrede i dalje su se držali u modu od derbija. Jeste sve bilo sveže, ali ljudi, meni je to bilo iskreno baš onako, prilično sam se razočarao kad sam to video. Takođe, što se tiče predloga od prošlog puta koje sam rekao da ću reći Kuzmi posle podcasta, dakle, neko od vas je predložio da Nenadu uplatimo novac, taj koji ste već poslali za Maju, dok je takođe bilo i predloga da deo tih sredstava koji su stizali nama na PayPal za humanitarne svrhe, konkretno za Maju, da možda deo novca ide u neku drugu humanitarnu akciju. Tako da ćemo mi to podeliti i deo novca ćemo, dakle, proslediti Nenadu. U ovoj situaciji sada sigurno ima puno troškova. On je, kao što je Kuzma rekao, izuzetno zahvalan za sve što ste uradili u ovom periodu i što ste pomogli, i kažem, to je, ja mislim, dokaz da možemo da budemo zajedno u teškim situacijama. Nažalost, u ovom slučaju nema ishoda kako smo očekivali. Eto, nema više Maje. Eto, mi ćemo taj novac proslediti Nenadu. Dobrodošli u 149. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. Žao mi što počinjemo ovako čudno i zato što počinjemo ovako tužno, ali videli ste koliko smo onako svi bili, da kažem, čak i pozitivni, zato što smo uspevali da pomognemo u celoj toj situaciji. Ali sada je situacija kakva jeste, tako da se okrećemo košarci. Velika pobeda Partizana, Zvezda igra sutra, pričat ćemo kasnije i o NBA ligi, ne sa gospodinom koji je iza kamere, zato što je gospodin iza kamere stručnjak za neke druge sportove, a nisu, jel ona NFL je lopta, tako isto zove, isto je lopta, tako Srki? Jeste lopta. Da, samo za neke druge vrste lopti, neke druge vrste okruglih sportskih predmeta, tako da o NBA-u ću pričati sam na kraju. Ali, naravno, Partizan i ovi aktualni mečevi Evrolige, malo ćemo se osvrnuti i na Evrokup i pričat ćemo o mečevima koji se igraju sutra. Imamo jednu nedoumicu, je li tako Kuzma, da li da radimo sutra uveče u slučaju da Zvezda pobedi? I za to nam treba možda i vaša asistencija. Dakle, znate da tempiramo da 150. podcast bude u ponedljak, zato što to je jubilarni podcast, zato što to je neka vrsta rođendana ove naše male firme, i kao što sam i ranije najavio,
objavit ćemo za nas, pretpostavljam i za vas, jako bitne, bitne vesti. Tako da budite sa nama u ponedljak u 9. Trajat ćemo i više nego inače. I Kuzma? Pa ajmo da ostavimo to, eto, da ako Zvezda pobedi, zato što, ne zato što gledamo da li Zvezda pobeđuje ili gubi, nego zato što je uskačemo u termin 99 yardi, stalno ih požurujemo da izađu, a mi želimo da isto pričamo i onda se stvarno otme kontroli, ostanemo do 3:30, 4, nije, prošla nedelja je bila izuzetno naporna, pa samo iz tog razloga, ne da li imamo šta da pričamo, uvek imamo pričamo i kada se gubi, kada se dobija, nego samo zato što bi onda 150. podcast bio taj, eto, to je neka nedoumica koju imamo, pa ćemo vidjeti u odnosu na situaciju. Da, eto, pratit ćemo i dobro, možemo da pređemo, ali imaš nešto Kuzmo prema što pređemo? Ima jedna simpatična stvar u vezi ovoga svega što si počeo i što smo pričali pred, pred emisiju. U Ugljeviku kod Bijeljine odigrana je utakmica između Rudara i Besta, koliko ja vidim, Rudar iz Ugljevika, i ono što je bilo interesantno, to je da su se udružile dve grupe navijača, Partizana i Zvezde, i igrali su za dečka koji se zove Petar Tanacković, sve sugrađeno i dobre volje da pomognu u njegovom lečenju. Dakle, ima problem za transplantaciju bubrega i oni su uzeli, napravili utakmicu, sav prihod je otišao u humanitarne svrhe, dva udruženja koja su po mnogo čemu nespojiva, ali su prosto ljudi u svom ovom ludilu uspeli da se nađu i naprave jednu akciju koju, pa eto, ajde da kažem da malo je reći da spadamo nešto što mi radimo, nego mi je posebno drago, jer jedno tako malo mesto da izbaci i napravi takvu jednu akciju, videvši koliko je sredstava potrebno za tako nešto. Ne vjerujem da su skupili mnogo, s obzirom da ne znam koliko je ljudi bilo, ali svaka čas za pokušaj, svaka čas za neke normalne odnose unutar jednog malog mesta i za svaku pohvalu. Ne znam koji je rezultat bio, ali mislim da je potpuno nevažno. Da, ljudi, ima jedna druga stvar, tiče se prošlog podcasta i svega što se dešavalo u chatu. Pretpostavljam da je bilo jednako ko ne i gore na Instagramu, a takođe i na našem YouTube kanalu, vidim da ima više poruka nego ikada, nisam ulazio u njih, ali pretpostavljam kakva je sadržina. Dakle, to više nećemo dozvoliti. Dakle, to smo dozvolili, ne znam zašto smo dozvoljavali uvrede, zašto smo dozvoljavali gadosti, zato što smo vratno mislili, ajde, ovo je sve transparentno, demokratije. Mislim, smo ovaj prestaće, mislim, ćemo pokazat ćemo nekome da se ne palimo na to i da se ne nerviramo, ali nije čak ni problem u meni i tebi, problem je u velikom broju ljudi koji ovo gledaju od prvog dana, uživaju u ovome i prosto ne žele da gledaju tako nešto. Ja ih potpuno razumem. Dakle, zlopotrebiti toliko neku našu, hajde da kažem, normalnost, mogu da uzem to, da ne reagujemo. Ja ne znam, ako ima neko slobodan nek se javi, da li je ikakvu uvredu za 149 podcasta odavde dobio u bilo kom komentaru, u bilo kom pisanju, samo ako ima neko da pokaže prema tome. Mislili smo da može u tom smeru, međutim, od pre neki dan to je uzelo maha potpuno van svakog konteksta, van svake normale. Onda sam ja naravno zatvorio Instagram u smislu da ne može sad svako, pošto to nije razmjena mišljenja, to su uvrede koje nemaju veze s mozgom, niti ih Luka i ja zaslužujemo, niti bilo ko zaslužuje to. Ako se tako frustracija leče na nekom drugom mestu, ovde ne, zato što, ponavljam, ima ovde mnogo ljudi koji su nam pisali da ne mogu više da gledaju i morali su isključe nešto što vole, zato što nisu mogli da gledaju prepucavanja kojima apsolutno nije bilo mesto. Prema tome, ajmo da budemo malo drugačiji, malo da pričamo u nekim drugim tonovima. Mislim da možemo, nije to neki naročit problem, samo da ne moramo nekom nešto dokazujemo, da mislimo šta želimo, a ne da ispada da kad neko nešto drugi kaže da je to, odmah se obruše svi. Voleo bi da ima nekih argumenata, mahom nema, mahom je to neki izliv besa koji je razumljiv dok traje utakmica, ali čim se to završi, govorio sam milion puta, to treba se zaboravi, međutim izgleda kod nas večito traje. Žao mi, Mladene, zaista što vidim ovakvu poruku. Znaš verovatno da je bilo i u poslednjih godinu i po dana i ovde u podcastu mnogo, mnogo gubitaka i žao mi što čitam. Da, ima stvar oko tog pisanja i svega što se dešavalo u četu. Dakle,
postoji ta varijanta gde ja čak mogu da razumem ako je nešto upućeno meni ili Kuzmi, a da ne prelazi naravno granice. Zato što mi ovde sad nešto kažemo, pa sad ti neko gleda pa se iznervira. Međutim, ovo što Kuzma kaže, mnogo mi je ljudi prišlo, neću da ih imenujem, neki su čak i ovde, neki su čak i poznati, koji su mi rekli da gase chat i da čak neko nije hteo više ni da gleda. Prosto je neverovatno, ja pretpostavljam da je to ozbiljna većina u odnosu na ove ljude koji su pisali te gluposti. Tu ima čak i dobrih fora. Bilo je, jedno je kad je nešto onako peckanje, pa se razume. Međutim, ima ta druga stvar da smo mi ovde vama praktično dali oglasnu tablu da vređate neke ljude koji uopšte nisu tu prisutni. Kažem, ajde sad neko meni kaže nešto, Luka, šta lupaš, nešto ja kažem, s čim se čovjek ne slaže. Međutim, mi smo vam ovde dali mogućnost, ne znam zašto, da vi sada najgore vređate ljude, a pritom vidite, videli ste da su to velike cifre što se tiče gledanosti, očekivano zbog derbije, da smo mi omogućili da vi vređate nekoga baš javno. Dakle, nije ovo sad na našu sreću, drago nam je što je tako, nije ovo sad neki kanal gde nas ima 100, pa je neki taj manji community, pa se sad nađu 2-3 ono dile, pa sad ovo, pa na, to mi shvatimo. Nego ovo stvarno gledaju ljudi. Gledaju ljudi sa svih strana. Tako da, jednostavno nismo hteli mi da se bavimo mnogo takvim stvarima, ali ono što je takođe mene iznenadilo negativno, to je da su neki koji su učestvovali u chatu uvek upali u vatru i prešli granice. Jednostavno, nema šta tu da li ćemo da tolerišemo ili nećemo da tolerišemo. Ovo radimo i zbog ljudi koji se sve vreme žale i jednostavno gase chat ili gase podcast. To mi je onako što je najgore. Sad neko ovde priča sve i svašta i onda neko neće da gleda ili sluša podcast. Tako da morat ćemo jednostavno to da ozbiljimo, jednostavno uvrede bilo kakve, bilo kome. Vidio sam da se ovde vređate i međusobno, neko sad napiše nešto, a onda ovaj ti ovo, pa mu onda ovaj odgovara. Mislim, to je na sve strane, vređanje igrača, vređanje trenera, vređanje nas, vređanje ljudi u klubu, vređanje međusobno, mislim. Čekaj. Ima sada, u opisu će biti od danas, da svako vređanje iziskuje određenu meru, mera će biti uklanjanje, pa možete se ljutiti i da i dalje mislite da je to zbog nas, ali verujte da smo samo mi tema, ne bi to bio problem, mi jesmo tu da pričamo o tome, možete misliti šta god hoćete i verovatno od prvog dana i mislite, neke fore su fenomenalne, neke nemaju baš veze s mozgom, ali neko drugi da se ubaci u celu tu priču i da neko ko voli da gleda ovo zbog toga što šta mi pričamo, da mu izlaze gadosti na ekranu, da, slažno se, može onda ugasi, a može i malo da se smanji ovaj, malo se smanji ta priča i da jednostavno funkcionišemo normalno i da ako neko ima nešto da kaže slobodno. Mislim da Luka pročita apsolutno svako pitanje, čak i neka koja nisu na mestu, mislim da pročita, da prokomentariše, dakle nema selekcije, ali ako baš budemo morali da pravimo selekciju, onda će samo u ovom slučaju Srki ili neko drugi imati malo više posla, ali ćemo selekciju napraviti, nije problem. Evo vidite kako je Beki koga znamo, u smislu upoznali smo se, kako lepo kaže, svaka čast Partizanu na pobedi, najstvarnije kao navijač Zvezde, ali čemu komentari, bla, bla, bla. Dakle, lepo je čestitati, lepo je prihvatiti da kada neko pobeđuje, ja ne kažem da sad treba, ne znam, da se ovako čestite ili da se bi na bilo koji način sada neko drugi bude radostan, ali zašto to, sad barem u Euroligi, kada je Euroliga u pitanju, zašto mora da bude tu problema, vidite da se dešava sve i svašta i verovatno će se dešavati i narednih dana i mislim da je zbog toga ova pobjeda Partizana još veća zato što su uspeli da se nekako izdignu iz svega toga i da pobjede Efes u Istanbulu. Ja vidiš se. I posle sad tebe kad banujemo Burazeru koji nas porediš sa nekom voditeljkom, sad ćemo mi da budemo krivi, tako? Nećemo mi, već ima čovjek koji se tim bavi, a koji je u saradnji sa nama, tako da eto. Hvala puno Matiji Miloviću koji stalno donira, hvala puno Omeru Gabrielu Batistuti koji kaže pozdrav, totalno skretanje sa tema, ali hoću da pitam da li ste ispratili Zenit CSKA, samo da ponovim, Luka ti si Baba Vanga, Nanli pogađa bitne trojke od one u Splitu, plus da pohvalim slobodno bacanje 28-28, pričat ćemo hvala tebi, ali vidio si da sam prognozirao rezultat 92-82 derbija, ne znam kako sam i zašto to, za jedan jedini poen. Ne znam da li ima tu kladionici tačan rezultat košarke, ljudi koji se kladite, recite. Ko je to kod? Luka, neka Tonac pusti reglo na tvom mikrofonu dok ne bude pričao, čuje se svaki klik i svako kuckanje na trastaturi. Pa ne znam ja, Srki, da li to može ili ne može, Srki, ako može, Srki već to uradio, već je rešeno, tako da,
Ništa, Kuzma, imamo još nešto pre nego što krenemo na Euroligu? Nemamo. Sve ono što smo eto u tih 5 minuta pre nego što smo se videli pre početka emisije nekako upakovali, ali stvarno zbog nekog dobre energije koju ovaj podcast ima i meni tako deluje. Ono što mi je, samo sam još jednu stvar teo dodam, ne verujem da su gro tih ljudi koji pišu poruke po YouTube-u zaista i neko ko je kliknuo ono zvonce pa su se pretplatili. Prosto dolaze sa strane i kažem, zaista nismo hteli da pravimo, ali ovako ako baš budu rešili pa da ih ne sklanjamo, makar mogu da se pretplate pa da raste taj broj pretplatnika ako ništa drugo. Što kaže moj pokojni trener Marijan Novović Šilja, kojemu u polupraznoj dvorani viču Šilja ovo ili ono. Ja pitam, kako te ne koncentriša? On kaže, pa čovjek platio kartu, ima pravo da viče. Tako da, eto, to je neki... Pa da. Došli na utakmicu, imaš pravo, platio si kartu. Ako nisi platio, to već nastaje problem. Ali ovde, pošto nema plaćana, ima ta nešto se zove pretplata, pa onda postaneš pretplatnik, pa možda imaš malo više prava. Da, mislim da ćemo izdržati bez vas, bez kojih ostanemo. Možda nećemo, možda propadne cela priča. Dakle, ali možda neće biti možda toga, vi koji vređate, možda držite, možda ste strž ovog podcasta, ali sumnjam. I ovo, kažem, ovo zaista izgleda smešno, kao Luka se ne raduje, on je Delija. Pa ja ne znam šta, kako da vam objasnim da smo počeli sa tragičnom vešću da je umrla Maja. I sad vi očekujete da ja ovde uzem i da skračem do plafona, a stvarno sam srećan zbog pobjede Partizana, zato što mislim da je najbitnija od početka Eurolige. I jedva čekam da pričam o Partizanu, ali neukusno je sada da se radujem. A znate šta se desilo, sad smo vam objavili. Nije mi jasno kako neko to očekuje, uopšte mi ne ide mi... Pa to je najvažnije. Kako uopšte može da neko postavi takvo pitanje, ali dobro. Velika pobjeda Partizana, stvarno mislim najveća do sada u Euroligi. I evo, Kuzmo, pričali smo, ajde da krenemo od toga. Pričali smo kako recimo Zvezda i Partizan kao timovi u Euroligi imaju protiv nekih timova 1-3, kao što je Armani ili evo, recimo ta Valencija, sve. Ali Partizan i Zvezda, Partizan ima 2-0 protiv Efesa. Zvezda ima 1-1 protiv Efesa. Dakle, srpski tim je protiv šampiona Evrope, a kad kažeš Efes, ono pomisliš na Atamana. Protiv Atamana imamo 3-1, Partizan ima 2-0. To je nekako slatko. I baš sam pratio na kraju taj pozdrav Željka Bradovića i Atamana. Ovo je gestikulaciju i grimase Atamana. Ne, zašto sad, da? Pa sav kao nešto nasmejan, pa ide euforično prema Željku. Pa nije, da, vidio sam da nešto iskren, kao. Da. Pa znaš šta, čak mislim da su oni to nešto ispeglali i da bi ispod smešao. Ne, jesu, ali smešao. Nije bilo prirodno. Neko, Atamana ništa nije bilo prirodno. Dakle, on seća se kada je rekao da je Micić povređen do kraja sezone, ja sam rekao, ljudi, Micić će se vratiti brzo, ja mislim da on to veče bio na treningu. Tako da Ataman šta kaže, to je deo nekog njegovog imidža, ali čak se ne bih ni danas bavio previše Edginom Atamanom. Zvižduci u dvorani. Da. I ono što mi je mnogo drago, dakle, nije Partizan pobedio Efes zato što je Efes igrao loše, nego je Partizan pobedio Efes zato što je Partizan odigrao fantastičnu posljednju četvrtinu, zato što je neke najbitnije delove utakmice izlačio iz odbrane, što se meni mnogo dopada. Dakle, posle onih 6-23 Partizan više nije ekipa koja je tokom jednog dela sezone padala, pa u tim trenucima ulazila u paniku. Uvijek je tu nekako taj meč protiv Makabija, taj koji je meni u glavi. Dakle, Partizan na početku imao minus 10 i nije mogao da priđe. Dakle, ovi su sve vreme držali na toj distanci. Ne, sad na 6-23, mir, vrati se lepo sistemu, igraj, energija. I evo, ne računam samo meč protiv Zvezde i meč protiv Efesa, ovo se Partizanu dešava već nekoliko puta da okrene onako od minus 10, minus 15 ode na dvocifrenu razliku, što mislim da pokazuje karakter tim. Ovo je definitivno najbolja, volio bih da kažem najbolja utakmica, ali nije najbolja utakmica jer je opet ta prva četvrtina, dakle od celokupnom vremenu, ali kontrole igre od tog prvog, od te prve četvrtine, od kraja prve četvrtine apsolutno u rukama Partizana, i čim su oni do poluvremena prelomili rezultat, onda je to već nagoveštavalo da će ovo biti, ako ništa drugo, makar utakmica neizvesna. Međutim, niko nije očekivao baš da Partizan ode na ovakvu razliku, a to su zaslužili pre svega fenomenalnom odbranom. Dakle, zatvorili su apsolutno sve,
pogodili su sve što je trebalo, sve kad je trebalo, neverovatne procente imaju, ne da li samo brojevi to govore, nego oni momenti koji su bili ključni, pa čak i nagoveštaj nekog uspeha možda bude i onaj Ledeov šut sa pola koji završava u košu, ali nije priznat, međutim, apsolutno potpuni fokus bez, ako mogu da kažem, jednog napada koji je bio brzoplet. Evo, ja mislim da mogu da setim one kontre kada Naneli baca Lesoru i shvata da ne treba, jer nije to bila pozicija, pogotovo za Lesora, za visokog igrača, da u takvom punom trku hvata tu loptu, i od tog momenta više nije bilo ništa slično. S druge strane, u jednom momentu se na grafici pokazuje da Partizan ima opet manje izgubljenih lopti, i to dosta mali broj za celu utakmicu, s obzirom da su krenuli kako su krenuli. Ali gledaj, ako možda vratiš film na prvu četvrtinu, 8-2 je iz tri napada Efesa gde svaki put igrači Partizana uzmu loptu. Uzeli su Micić, otišla u aut. Uzeli su ovom, otišla u aut. Tri puta skoro kradu loptu, završava u autu i onda iz tih autova, iz tih auta postižu 8 poena. Tako da, sve smo dalje od one teorije da se ovde čuva neka energija. Meni Larkin, Micić i Klajbor ne deluju kao da igraju u istoj ekipi. Zaista ne deluju. S druge strane, gledamo igrače Partizana koji upravo to deluju. Dakle, svako ko je ušao je doneo to nešto novo, osim eto prve petorke koja možda podbacila u tim nekim elementima, ali nije uticalo na ostatak ekipe koji je ušao sa klupe i rešio utakmicu, i u stvari držao pod kontrolom utakmicu. Ono što mi se takođe dopalo, a ti znam da se radi o igraču u kojem smo često pričali, Aleksa Avramović, koji donosi neke silne poene, i video si ovoga puta potpuni fokus. Dakle, bez ikakvih reakcija, gestikulacija, bez ičega, jednostavno čovjek igra košarku i posvećen je samo tome šta se dešava na terenu. Kada pominješ Aleksa Avramovića, mi ćemo naravno pričati pojedinačno igračima, ali Aleksa je toliko napredovao kada pogledamo prošlu sezonu i kada pogledamo njegov posljednji meč u Turskoj, u onom duelu protiv Fenerbahče, kada je ušao, kada je bila njegova prva povratnička utakmica. Dakle, on je tada dao neka bacanja, ali to da se videlo da možda odigra samo nekoliko minuta, da jednostavno još nije u formi. I sada je, ja mislim, Aleksa onaj pravi kakvog svi očekivaju, spreman da ako igra 5 minuta, da maksimum 5 minuta. Samo da veže još nekoliko utakmica, samo da veže u kontinuitetu. Ne mora ovakvih, ali samo sličnih, jer suviše gore dole, a ima potencijal, i evo danas imao možda i taj neki, tu neku želju da se nadigrava sa ipak konkurentom za reprezentaciju u krajnjem slučaju. Mislim, obojice su na istoj poziciji, pa mu je izazov da igra protiv čoveka koji je predvodio Srbiju. Uspeo da ga nadmudri u velikom broju situacija, postigao dosta poena, držao Partizan u toj nekoj dobroj igri, bez padova, i tačnije, ja ne mogu baš danas da, osim prve petorke, ne mogu da kažem ko je ušao u igru, a da je rezultat pao. To se nije desilo. Jer svako ko je posle ulazi u igru, da. Rezultat je rastao samim tim što je prva četvrtina bila loše otvorena. Mislim da je Partizan pokazao u ovoj poslednjoj četvrtini da apsolutno, ne da nema strah, nego da jednostavno kada krene da melje protivnika, da zaista melje i da nestaje, da uopšte nije bitno ko je preko puta. Dakle, Efes je delovao kao jedna ekipa koja je onako potpuno razbijena, kažem, uopšte nije do njih. Dakle, oni su, evo, kao što si rekao, danas bili kompletni. I ako se slažem da Klajbrn, mislim da je Klajbrn tu problem. Koliko god on odigrao dobro danas, nekako sam se naradio i na komentarisao utakmice da je Klajbrn bio dobar i dok je bio CSKA, a ekipa u tim trenucima gubila. Tako da mislim da bi Efes trebalo da se vrati osnovama i da se sve bazira na Larkinu i na Miciću. Međutim, imali su i oni dosta povreda ove sezone. Nikako to nije opravdanje za loše rezultate, ali mislim da se ove sezone neće izvući. A opet, sa druge strane, pre dva dana su igli protiv Reala, tako da verovatno su se i tu potrošili. Ali opet kažem, ništa to nema veze sa pobedom Partizana, koja je čista kao suza, postići 97 poena u meču protiv šampiona Evrope na gostovanju, i to posle te prve četvrtine u kojoj su dali 11. 86 u 30 minuta. Da, da. To stvarno nije lako. To je skoro po 30 poena po četvrtini. Ali, bez brzopletosti, bez jurnjave, bez jednog ishitrenog šuta, stalno su tražili poziciju, najbolju poziciju. Evo, svi su pričali kako kritikujem Pantera. Ja sam pričao o njegovoj racionalnoj igri, isključio racionalnoj igri, ne o njegovom nekvalitetu. Pogledaj kako čovjek pogađa. Ja mislim da mu je takav način izbačaja, takav look.
si primetio da njegova lopta čak i kad ne ide u koš, ona nekako u velikoj većini slučajeva duga dvojka se nekako upije u taj obruč. Jeste, ne padne kao bomba, nego padne i nekako se zavrti na tom obruču. Ovo ja mislim... Pa i trojku danas jednu pogodio. Da. Ali mislim da je ovo treći, četvrti put da on u nekom nesavršenom ulazu lopta je jednostavno... U onog što je bio faul, ono što je bacio nekako... Pa da. I ono da je... Upravo mekano pada na obruč. A to ili to ima veze sa tim da je on stvarno siguran? Ne znam, razmišljava sam. Sad jednostavno 100% siguran. Ne znam, prosto razmišljava sam. Nemaš utice na to kojom brzinom lopta pada. Ali tako fino padne da ona... Za razliku od neke koje se odbiju na metar, ona jednostavno upije i ostane u košu. I kažem, nije prvi put, pa mi zato upalo u oči. Luka Larkin je po mom mišljenju danas najgore odigrao njih trojice i prodao neke ključne lopte, nenormalno jeste, da, ali mislim opet da ih je Partizan naterao na to, na tu neku paniku. Larkin nije onaj Larkin koga znamo, koji je bio nezaustavljiv pre nekoliko godina. Takođe pozdrav za Gotovušu. Pita Top da treba da mi pokažeš nešto, da li sam pokazao što nisam stavio. Pa nije, pokazat će mi, bavili smo se nekim drugim stvarima pred početak podcasta. Luka Makabi Baskonija, za koga ovde navijati, inače da, slobodno bacanje 100% svaka čast, pričat ćemo i slobodnim bacanjima, a ja koliko znam, vi me sad ispravite ako grešim, valjda treba da navijamo za Baskoniju, zato što Partizan ima bolji skor protiv Baskonije. Protiv Makabi je više izgubio tamo nego što je dobio ovde, a Baskoniju smo dobili ovde ubedljivo, a tamo izgubili na onaj produžetak, tako da ja mislim da treba navijati za Baskoniju. Super za Partizan što je Olimpijakos pobedio Žalgiris, dakle nekako mislim da je Partizan i zaslužio da se neki rezultati namesti. Poklopili su se, da, poklopili da, ja sam vidio, znaš, pred početak ovog kola kad sam vidio tabelu i sad razmišljam Efes, ako dobio Partizan ima isti skor, pa da li će onda da dobije većim razlikom nego ovde, ovako je Partizan, barem meni, kupio jedan mir i sada u ove utakmice, a bavit ćemo se naravno i rasporedom Partizana do kraja, ovim trilingom zveri koji dolaze, dakle Olimpijakos, Barsa i Real, dakle mislim da je napravljena prava atmosfera da ti timovi u Beogradu neće biti favoriti uopšte, a možda neće biti neće bar biti onako kao favoriti, veliki favoriti. Iskreno bih pažnju još jednom da navijači Partizana, kada dođe meč sa Barcelonom, da se sete šta se dešavalo u Barceloni i da dostojanstveno se pokaže najboljom atmosferom ikada Barsi, šta je uradila kada je onemogućila navijače Partizana koji su kupili karte da na tom duelu ne mogu da prisustuju. I najbolja je ta stvar kada vas neko tako napadne van terena, ko što je Barsa to uradila, da im vratite na terenu. Tako da ja iskreno da čekam taj meč protiv Barcelona, ali vratimo se ovom koji je Partizan odigrao protiv Efesa. Kuzma, ta odbrana Partizana zaista se čini da čak i kada tako eto, bude ta problematična prva četvrtina, da se nekako kockice sklope i da jednostavno se sada čitaju, čini mi se i posjećaju. Partizan i dalje preuzima uglavnom, ali pritom ono Lesor kako igra odbranu na niskim igračima, to je prosto, ja sam mislio da to u jednom trenutku će da kao stane, da će da se istruši, međutim on danas kad je preuzeo Larkina, ovaj jedan nije znao gde se nalazi, to je pritom bilo 30 i ne znam koji minut, dakle u završnici meča kada je već bio potrošen, ali što se tiče odbrane 1 na 1, što se tiče timske odbrane, Partizan zaista deluje sada kao ozbiljna ekipa. Deluje ozbiljno i koristi apsolutno sve to što ima. Čak nekada i u tom nekom blefu. Pa, evo sad kad si spomenuo Larkin i Lesor, je Larkin dodao nekada ovom čoveku koji isto u mis meču ispod koša? Jesi primetio da se ne dešao? I išli su na tu varijantu da će on igrati 1-1 i apsolutno svi, i Vasa, i Clyburn, i Larkin su igrali 1-1 dosta bezuspešno ili šutem preko čoveka koji ako je čak i ako je na zemlji i digne ruku, previsok je. Prema tome nije to bilo nekih rešenja, ali je bilo zabranjen ulazak. Ulazak u reket je bio zabranjen i video si na početku kada je Vasa postigao one prve pojene na ulaz, koliko je Obradović bio besan na Madar. Zato što jednostavno može sve sa spolja, ali samo nemoj da se prodire. Tako da tako su i držali odbranu, ozbiljno dobro. I naravno, Klajburna je teško zaustaviti kada on uzme šut. Prosto nije važno da li je neko ispred njega, ali videli smo da to nije nekada najsjajnije rešenje. Bryant je otvorio utakmicu pa si pomislio će da 30, međutim odjednom se kada su ova trojica u igri pojavi manjak lopti. Ono što je za mene misterija, a čovek koji je držao rezultat je bio Plajs. Ne vidim da je nešto nije funkcionisalo kad je on bio u igri, a bio je vrlo kratko na terenu i postigao dve trojke i dao neke koševe ispod koša.
Tako da je to jedino onako nešto što je nepoznato. Pritom, jako je teško Lesoru protiv njega zbog visine da igra. Ovo sve ostalo na snagu može, ali on je baš dosta viši, pa mu nije bilo lako, a onda kada njega nije bilo na parketu, Lesor je opet odigrao dovoljno dobro sa velikom energijom, ali pre svega u tom odbranbenom u odbranbenoj fazi. I s druge strane, imati takav učinak Slavoni bacanja, sad neko priča o tome koliko je bilo Slavoni bacanja, pa znaš kako, ne vidim da su to bili neki, da nisu bili faulovi, a pogoditi sva bacanja retko se dešava i to toliko znači i stvara samopouzdanje da onda kad šutiraš bilo šta drugo definitivno bude lakše. Ja samo ne mogu da se otmem utisku, koliki je procenat trojki za Partizana? Sad ćemo da vidimo. Pogledaj baš. Partizan je za 3 šutirao 9 od 19. 9 od 19. A delovalo je u jednom momentu, jer to je 9 od 19 sa lošim otvaranjem. U jednom momentu Nanali daje prvu trojku. Ja mislim da je od prve trojke, na primjer, 10-9, na primjer, neki šut. Neverovatno je šta su promašili na početku, a posle kako se otvorilo, tako je svaka bila i u pravom momentu i završila u košu. Ja ne mogu da vam objasnim, evo pričat ćemo o igračima, ali koliko god im Naneli. Dakle, Naneli mi je toliko nekako samiran kad on šutne, nekako mi bude drago i kada promaši bude mi drago što je on uzeo šut. Ne znam kako da vam objasnim da je on meni jedan od onako najpouzdanijih igrača Partizana. Dakle, dobro, pričali smo toliko Lesor kada je blizu koša, Exum kada napada uglavnom u tu desnu stranu, Ledej sve što radi i Naneli kada šutne, to je zaista fenomenalno. Zahvaljujem se ovde Deni Zarev što čitam njegova pitanja uvek, ali zaista vidite koliko to brzo ide u četu i koliko je teško pohvatiti sve, zato nemojte zameriti ako vidim da su neke interesantne stvari i kažem vratit ću se i nema šanse. Stigla je ponovo od Sale Taristića poruka, kaže bitku za Maju smo svi izgubili, sledeću dobijamo, vi nastavite da organizujete, podrška neće izostati, jako mi je drago da menjate sistem ovde, vaša kuća, vaša pravila, ima još podcast i emisija, nije sve za svakoga. Hvala puno Sale. Dobiješ i ti Srki pozdrave kako kontrolišeš chat, tako da Srki, stvarno lepo delo, dakle, baš delo onako, pitanje, mogu se vidjeti pitanja, možda se vidi i šta. Hvala Bogu. A slušaj i komentar Stefana Stojkovića, kaže, moja žena obožava vaš podcast. Kad god krenete, mene šalju u kuhinju da vas slušam sam sa slušalicama u ušima i da perem sudove. Pozdrav najbolji ste. Stefane, bit će ovo dug podcast kao što i svaki, tako da nadam se da ima dovoljno sudova. Sedi tamo, ne vraćaj se u sobu. Da. Luke, pričao si da nisi vidio Alena i Lesora zajedno, ispunio ti želac želju. Pa znaš kako, iskreno, sada mi deluje da Partizan deluje toliko jedna kao kompaktna celina. Da kakva god je petorka, nemam problem. Tokom prvog dela sezone, ono, razmišljam se, pa kažem, čekaj bre, otkud on? Pa, znaš, onako, ne bude ti sve jedno kad primi loptu. Sad, apsolutno, nemam nikakav problem, ni sa čim. Jako mi je žao, kažem, opet vratit ćemo se na igrača, ali mi je žao što je Madar na krilima onoga što je uradio u derbiju. Nije možda neku veću minutažu dobio danas i to iskoristio. Volio bih da ga vidim zaista da bude onakav on kad je postigao onu trojku. Mislim da je to ključni trenutak bio u derbiju i zato mi je žao što je sve to palo u vodu, da se priča o tome, nego se priča o nečemu drugom. Zato što ona lopta koju je Lesor pokupio sa parketa Vildosi i ja mislim da svaka čast Madaru što je dao trojku, ali u onakoj atmosferi, posle onakve serije, posle onakvog svega, ja mislim da bi svako pogodio trojku, jednostavno ono mora da uđe. Tako da čestitke zaista Madaru što je, čini mi se, onako mentalno na potpuno drugačijem nivou nego prošle sezone posebno, a i u ovom delu sezone bilo svega i svačega, tako da ovdje Kuzma, ljudi komentarišu ova slobodna bacanja Partizana zaista da, 28 od 28, ja ne znam da li to na strani, pritom znaš kad kažeš kao tamo je na drugom košu, da. Pritisak je, pa eto sad se potvrdi kad neko gleda takvu utakmicu i shvati da je Partizan dao za 30 minuta skoro 90 poena, vidiš koliko su slobodna bacanja bitna. Zamisli neki učinak od 65-70 pošto se dešava, to je utakmicu u egalu na ovaj broj, to je 28 17, na primjer, 28-18 i već je u problemu. Prema tome, to toliko znači i ne treba trošiti reči. Međutim, da jedna ekipa tako šutira da baš niko ne promaši, ne viđa se često, bilo je nekih momenata, ali ne u ovom broju. 28-28, kažeš, to je zaista za svaku pohvalu što se koncentracije tiče. Međutim, zaboravili smo jednog čovjeka, ne spomenuo smo ga, tvoj omiljeni igrač, Ledej,
koji je držao to prvo poluvreme, bio najefikasniji, za malo je izostao onaj koš sa pola, ali neko ko je donosio, ajde da kažem, kakvu takvu energiju u onim momentima kada tu baš ništa nije išlo, jer kako je otvorena utakmica, delovalo je da će da bude ozbiljnih problema da Partizan ostane u bilo kakvom egalu do poluvremena, međutim, zaista, jednostavno, sve je stalo i sve se svodilo na jednog od igrača. Larkin kad je ušao, on kao da je dobio komandu neku da on sad mora završiti 3-4 puta, pa jednom je možda i pogodio, ali već svaki sledeći put je to bila lošija realizacija. Partizan stisnuo odbranu i zaista su odigrali u tom periodu da sa minusa jednog koji je nepredviđen, nije to početak je utakmice, nisi još ni zagreo, ono dolazi do jednog ozbiljnog minusa koji treba nadoknaditi i to da se desi u drugoj četvrtini sa kontra efektom. Dakle, koliko je bilo isto tako nešto, oni su dali 11 poena otprilike Efes u drugoj, tako nešto ako se ja dobro sećam, ili 13, ali su primili opet 20 i nešto. Prema tome, od tog momenta, od te druge četvrtine, sve neko ide kako treba, pa čak ni ono gde je Obradović uzeo time out, a bio je moment kada Efes daje 3 trojke, znaš, mnogo je, kad primiš jednu pa ajde, pa dođe i druga, pa ali kad je ušla i treća, onda stvarno alarm se upali. Međutim, posle tog momenta Efes nastavlja da igra na tom principu, faktički nema unutrašnje igre. Kad je bila unutrašnja igra, bili su odlično zaustavljani što se faulova tiče i niko nije koristio više, niko nije razmišljao o tome ko će napravi faul, nego jednostavno sve neko funkcionisalo u svakom segmentu igre kako treba. Hvala Bojane. Bojan kaže, ne svim se da je Partizan imao strance koji igraju ovako lepu igru za gledanje još od Bome Kejleba, šta vi mislite? Ajde ovako, da imamo, znate da će free bet biti kada dođemo do 500 lajka, prvi free bet, i bit će naravno u vezi Partizana, ali ajde sada da igramo jednu igricu. Hoću da vi svi koji navijate za Zvezdu ili za Partizana, znam da vas ima mnogo, da napišete pet najboljih, odnosno stranaca koji su vam ostali u najboljem sećanju, ali ne ovi koji su sada u jednom ili drugom timu, zato što on pominje Boa Mekeleba. Za mene, što se tiče Partizana, a sigurno ću neko preskočiti, ali odmah mi se u glavi ovako nađu Bo Mekejleb, Freddy House, sad Dejan Veseli, njega nismo ni gledali kao stranca, a zato što je došao iz igrao, ako se pre Partizanova igra u Slovanu, a i pričao i jezik i to je sa Veselim bilo drugačije. Geoffrey Lovern, koji je za mene pa možda i broj 1 i zaista bih volao da ga vidim ponovo u Partizanu. E sad za petog, recimo da mi je to Bertans, ali bilo je tu još igrača Blake Step, ali recimo da je ovo moja petorka. Vi, dakle, koji navijate za Partizan i za Zvezdu, napišite nam koji su vaši može i ovi koji ne navijaju za Partizan i Zvezdu. Pa dobro, znaš, ali mišljam ovi koji ovi ovako, da. Ovi treći. Misliš ovih 6% koji da. Da, napišite svi, da. Ali da kako ovi koji ne navijaju za Partizan i Zvezdu, šta će napišiti? Ne, on zna, ne navija. E, a Rumpe mi šalje sada nešto što mi je prošlo kroz glavu i želeo sam da kažem, i fenomenalno je što me podsjetio. Ima moment gde Lesor čuva Clyburn. I znaš ono kada više ne može ni levo ni desno, dešava sve naravno na vrhu reketa, a onda još luđa varijanta. Dolazi Dunston da napravi blok sa sve ovim Smajlijem iza, da. I onda se dešava isto ništa. Ovaj uzima izuzetno težak šut, ne može da obiđe Smajlegića i onda uzima šut koji je mogao u krajnjem slučaju odmah da se baci u levu stranu da šutne. E, to govori nešto da prvo da je odbrana odlična, da su to dva izuzetno pokretne igrače, da mogu da čuvaju svakoga. A druga stvar je pitanje šta Dunston radi gore i šta, zašto nije neko drugo rešenje napravljeno za igrača ispod koša, jer ipak je tada petorka, pa ne mogu da kažem ni viša ni niža, ali prosto imaju i jedni i drugi, imaju podjednako visoke igrače, s tim što mora s nekim visokim da bude mali ispod koša. To Efes nije realizovao i desilo se ono o čemu si pričao, a ovde smo bili svedoci, opet tehnička Atamanu, opet zbog nekih gestikulacija utrču na teren, čak ni sudija koji je protrčao pored njega mu nije dao tehničku, nego je odozdo, jer on je pravio spektakl, videvši da, i ja mislim da je to odraz, to kada radiš sve ono što smo mislili da je on to uradio, spreman da navuče na sebe reakciju publike, malo sutra, on vidi da ekipa ne igra dobro, on vidi da to ne ide u pravcu u kojem žele, on je video ozbiljan problem već u drugoj četvrtini, nije znao da ga reši, i onda ostaje samo to. Međutim, sudije nisu poklekle, doduše nije bilo neke stvari koje su morali da sude,
iako je neverovatno da počinje utakmica onim šutom Bryanta, to je neverovatno, prvi šut je bio snimak se gledao. Jesi vidio gde je bila lopta? Ps, ma ne znam da li je santimetar od prsta. Oj, mislim da jeste bio koš, ako je verovati onom snimku, ali to je sad problem što to golo oko ne može da ustanovi. To je bio poništen koš. Apsolutno. Dobro, baš se ovde lepo ljudi sećaju i kažu da su uglavnom slažu s onim što sam rekao, ali zaboravio sam ja Roberta Madapa, McCaleb. Ovo što sam rekao na početku, ne znam umesto koga bih izdavio, možda umesto Bertansa kao neki od vas, ali ne možemo staviti Aleksa Marića kao stranca. Ja se sećam da je Aleks Marić bio tada valjda na SOS-u svoje vremena, je gostovao i kada skupite kako se ti osjećaš, kažemo Srbin 100%, pa ne možemo staviti čoveka kao ovaj, da je stranac, ali slušaj, ovo mi se sviđa, strana petorka. Veseli, Bo, pa i sad, Marić, Štjepanović, Peković. Pa jeste, pa ne možemo Pekmena i Šćepu da gledamo kao strance, ali dobra je fora. Da, naravno. Da, Nathan Dževaj je bio hit, ali da se radim samo kratko na Lovernja. Dakle, to je jedan od meni najstresnijih i najemotivnijih momenta koje sam ikada video pratići košaku. Dakle, kada je Nolan Smith pogodio u trojku onu kako je ušlo u areni i to je onda posle toga usledio jedan prilično težak period za Partizan. Sećam se reakcije svakog igrača u tom trenutku. Tepić je promašio i to se čudno odbilo, a Smith je uzeo loptu, zaleteo se, pogodio iz koraka sa koliko, jedno desetak metara, padlo Vernja i njegovo koliko je on bio u teškom stanju znajući šta se desilo, a pritom je znao da sledeće godine ne igra u Partizanu. Dakle, razumni igrač patio, da, što nije da, kao, znaš, nećemo igrati Euroligu, šta ćemo sad, nego je, tako da Joffrey Lovern kod mene ima zauvek jedan veliki, veliki plus i mnogo mi je žao što se toliko povređuje u posljednje vreme i zaista bih volio da ga vidim u dobroj formi i u Partizanu i Veselog u nekom trenutku, mada Veseli, obojci su do duše onako prilično u godinama. Kuzma, pričali smo o slobodnim bacanjima, pričali smo o tom šutu Partizana za 3 poena, ali opet, kada pogledaš 11 asistencije na ovoliki broj poena, to je nešto što je standardno za Partizan i sad smo jednostavno prihvatili. Prihvatili smo, da. Neće biti drugačije, nema tu nekog protoka lopte u smislu da se igra nekim lucidnostima, jednostavno igra se sigurnije. A ono na što se uzda, u što se uzda Obradović, to je taj neki individualni kvalitet. Bilo je dobrih pasova, možda nisu realizovani odmah, ali je bilo dobrih ideja, dobrih pozicija za šut i ono, ta posljednja četvrtina faktički nema ni jedna loša pozicija gde je Efes bilo kako naterao na rizik, na nekakav rizik ekipu Partizana. Prema tome, kad sve to svedeš, onda i nije potrebno. Ja govorim više kao neki efekat dodatni, kako to može lepo da izgleda, ali jednom su požurili, pa nije bilo ništa, nije uhvatio loptu Lesor. I s druge strane, da, upravo si, navikavamo se na to da Partizan tako igra. Nema, nije to možda ni čak proizvod neke nesigurnosti, već je to proizvod načina igre, zato što se svaki koš na ovoj utakmici računao, niko nije otišao, siguran sam da niko iz Partizana na čelu sa Obradovićem nije otišao kao favorit i sad će oni tamo lako da se prošetaju, tako da su polako gradili, kad su izgradili onih 15 razlike, naravno da ti bude sve lakše i drugačije, ali nije toliko jednostavno bilo kao što je izgledalo. Miloš Filipović je ovde povezao i stavio svoju petorku jednih i drugih. Miloše, vidim da pominješ ovde Cirbesa, da i Ođu, nevjerovatno, kad se setimo za Ođa. Kada pominješ Cirbesa, ne znam da li smem, vjerovatno ne smem, ali priča od juče za Cirbesa, koja je toliko dobra, ali je malo privatna, i ne znam da li smem da ispričam, razmislit ću možda na kraju ispričam, ali volio bih eto tebi da kažem o čemu se radi kada ga već pominješ. Super je priča, onako slatna, simpatična je. Ali juče sam to čuo, tako da zanimljivo. Pitanje za Luku, koga bi dobio Partizan sledeće sezone ukoliko bi se igrala Evroliga? Marinković, Lučić, Jaramaz, Milutinov, koga bi od ova četvorice najradije dobio Partizan? Pa iskreno najviše bih volio da vidim Lučića, zato što mislim da je Partizanu potreban taj jedan igrač koji ima Evroligu, što bi se reklo, u malom prstu. I neko ko je otišao iz Partizana. Luča igra toliko dugo u Euroligi, ali znate koliko je malo klubova promenio, zato što jednostavno ili god da ode, žele da ga zadrže što duže. Tako da bih volio da dođe dok još može, pa onda Milutinov, naravno, kada je ovde bio predsednik Partizana, pričao o tome da je postojao taj neki dug prema Milutinovu i da se to ispeglo, čini mi se da su dobri odnosi. A naravno sam kapiram svih Grobara, što je verovatno neizvodljivo, znate da je Bogdan Bogdanović slobodan igrač na leto. Pa eto,
Ove, možda bude neki lockout. Ajde navijemo za lockout u NBA ligi pa da svi ovi dođu i da, da igraju. Ove, tako da bi onda, onda bi tek bilo, bilo ludilo. Da, još ovde pominjete neki zaista ozbiljni igrače. Pita Nemanja, da li se nama čini da je Monako bolja ekipa bez Jamesa? Jedva čekam da dođemo do, jedva čekam da dođemo do tog dela. Dakle, odnosno pričat ćemo kasnije o, o, o tim igračima. A ne igračima. Znamo koliko je suspendovan? Nisam video, ali evo, piše, da. Ako imamo ovaj primer, pa da se nadamo da je na onako neograničen, ali da ne bude o tom da ne želim bilo šta loše, nego samo jednostavno želim da vidim da ekipa Monaka igra dobro i bez njega. Monako je danas pobedio Virtus 81-68, ali o tom meču ćemo kasnije. Kuzma, hoćeš da pređemo sada konkretno na igrače Partizana? Ajde, ajde. Tristan ponovo ne igrao i to je dakle slična situacija kao u derbiju, s tim što i Andjušić danas nije odigrao ni minut. Ja se nadam da će obojica dobiti šansu i da ćemo ponovo doći u onaj period kada možda kroz ZABA ligu oni grade samopouzdanje. Mislim da više nije ta situacija da oni sad uđe Andjušić i da 8 trojki u ABA ligi, ja znamo koliko Partizan igra bitne meče u ABA ligi, da sada Andjušić pokide i da mu to kao kupi minute. Mislim da to ne funkcioniše tako. Ali što se tiče Tristana, eto, nadamo se da će uspeti da doprinese. Bogdan potpisao za 68 milijana. Da, da, potpisao novi ugovor. Da, danas. Danas? Aha. Moram da gledam više vesti. S kim sa Atlantom? Dobro, ja mislim da će... Da će ovaj... Ali ako ponuda bude bolja, možda raskine. Ne, ajde ljudi, napravimo ovako. Dakle, vi na PayPal nama... Uplatite da ga mi dovedemo. Da stignemo do 68 milijona i jednog dolara... Otkupimo. I da pariramo Atlanti i da ga otkupimo ili već kako to ide. Tako da ovaj, a to uopšte nije problematično. To je ideja, da. Da, inače, ono što uvijek zaboravljamo i Srkina stalno kritikuje, dakle, lajkujte, subscribeujte, facebookujte i snackujte. Kako znam ono što, što se nešto, što Srkina mi jednom rekao, pošaljite nam na snatch. Snack. Slack. Slack. Da, ne, to je nešto novo, mladalačko. To je nešto da. Mladalačko. Ovaj, slekujte i čekaj da imamo dok smo stigli sa lajkovima da imamo da li će biti uskoro free beta. Trenutno smo na 383 lajka, kada dođemo do 500 lajka imam jedan ekstra, ekstra free bet. U stvari nemam nijedan, nego kao znaš da ih, da ih ubrzam malo. Ali smislić, smislić. Imam takav free bet, da vi ste čuli do sada. Da, za ovih 117 ćemo da ovo. Ilija Živodinović kaže, napravite svoj klub i da se donacijama dovode igrači. Da. Biću u jednom trenutku KK LK samo ovaj malo da Mario Bannon, gde si se setio njega, Kostiću, ja u McDonald'su pored njega sam bio klijent tad. Mario Bannon, biceps, znači neviđen, ali ko se seća ko je bio drugi play zvezde kada je bio Obina Ekezije, ko je tad bio play zvezde, ako može neko se seti svakam u čast, znam da je dolazi u Kanadjankama da trenira, da onda kada bude kad skine Kanadjanke, kada uđe patike u utakmice, ja gledam Belo, rekao šta se dešava, ko se seti tog ovaj, zvezdinog playa sa samog starta, 90. su bile svaka čast. Luka, ko osvaja Indian Wells kod muškaraca i žena po tebi? Vule, doći ćemo do toga možda na kraj. Ali ajde sada da nastavimo sa igračima. Zach LeDay, 16 poena, vidim da je neko pisao da nije igrao u drugom poluvremenu mnogo, ja mislim, nisam primetio. Ne, ne, da, ali ako nema potrebe, to jeste tako sad je, cijela ta priča. Je. On je odigrao izuzetno to prvo, izvukao sve što je mogao, čak i kad nije išlo i mislim da je jedan od pokretača onoga što se, kako se Partizan vratio. Mislim da je 14 već dao u prvom poluvremenu. Ako da. I samo dva, to je za celu utakmicu. 8 u prvoj četvrtini, ja mislim, pa, 8 u onakvoj prvoj četvrtini. Pa da, od 11 faktički. Da, tako da, da, da je neko držao, neko je morao drži, on je bio taj, to što je postigao dva, kad se sve sabere, 16 poena u ovoj utakmici, veliki njegov doprinos i opet u nekim momentima kada, kada je ta lopta morala da uđe u koš. Prema tome, dovoljno dobra energija, a onog momenta kada se proceni da je, da je na parketu neko ko ima podjednako veliku energiju i proizvodi nešto dobro, onda nema razloga da uđe samo da bi ušao i da bi pisalo da li je on igrao više nego da se dođe do željenog rezultata. Tako da, verujem da je igrao 20-ak minuta, što je za njega ispod nekog nivoa ovaj, naviknu, na koji je naviko, ali to je dobra stvar da može da traje malo duže bez umora. Da, vi pišete da ovde je Skuni Ben bio kad je bio i Ubina jeste, ali ne mislim na njega. Mislim na jedan tandem, bio je jedan pre toga tandem isto play center. Mislim da su to prvi, prvi stranci tog tipa kao tandem Amerikanaca u Zvezdi, na njih sam mislio. Luka, postoji neki Australijanac s našeg projekta koji je bio zanimljiv u našoj reprezentaciji, može i Novozelanđanin. Pa Dejan Vasiljević mislim da, da, da je odličan, ali da nije taj kvalitet
sećate se koliko smo, tu je negde dres Saša Stefanovića, koliko smo i njemu želili da jednostavno napravi nešto i da se možda domogne i reprezentacije ili nekog domaćeg kluba i da ima onako bitnu ulogu. Ali ja koliko znam, Saša je uvek u Grčkoj, tako? Ne, on je došao u Megu. On je u Megu, ili tako? Pa ja ne znam da li još uvek slabo, jako malo. Ne ide, nažalost, to onako kako, da. Kako smo i mi želi, kako i on želeo. Pričao sa nama Saša Stefanović i taj intervju sa Sašom možete pronaći u jednom od naših podcasta, zato što nismo i to kad stavimo, kad smo stavljali ranije, niko ne zna da je tu. Ali kucite Saša i Stefanović intervju i izaći vam to. Pola smo radili ovako, pa smo onda pričali sa njim. I naravno nismo preveli, ali eto vi koji razumete engleski, pričaju zaista interesantne stvari i o sebi, i o Srbiji, i o NBA ligi, i o NBA G ligi, i o njegovom koleđu Purdue. Ali što se tiče, da se vratimo ovo na nekog Australijanca, dakle Dejan Vasiljević je tu jedini. Ovi ostali momci mislim da čak njihovo poreklo i nije neko i pritom nisu neki toliko bitni igrači. Što se tiče te Australijske lige, eto gotovo je dan, juče, pobedom odnosno šampionskom titulom Sydney Kingsa. U tom timu su u upravi ili šta god Luke Longley i Andrew Bogut, dakle dva bivša NBA centra i to kakva, i to osvajali su titule. I ta Australijska liga, onako ja sam prilično vezan za nju zato što je non stop prenosim, ima tu mnogo interesantnih mladih igrača koji će biti na ovom draftu narednom. Ali što se tiče da, evo, sa tim Jalenom Adamsom smo videli da je neko ko je tamo izdominirao pa dođe u Evropu, dođe u Zvezdu, i da, jednostavno to, ja to. Sam prilično skeptičan da a to želeli smo da uspe, kad smo pričali. Jeste, kako ne. Pričali smo o tome da bi to bilo dobro spojiti te dve lige i videti kako, i onda možeš da ideš i u neku drugu priču, ovako je ostalo potpuno nepoznanica. Ima Will McDowell White, evo recimo, on mi se dopada, u smislu da volio bih njega da vidim, kao nešto sam vidio da se Barcelona interesuje za njega. On je play koji je vrlo interesantan, ali momak je onako bleskasti, onako, mislim da ako sam dobro pročitao negde ili čuo, da nije mogao da igra na američkom koleđu zato što su mu ocene u srednjoj školi u Australiji bile katastrofalne i nije uopšte mogao da konkuriše da bude na koleđu. Ali eto, recimo, on je neko ko se tu izdaja. Nastavljamo sa igračima i stižemo do Aleksa Vramovića. Aleksa Vramović igrao 27 minuta, ne znam, ali čini mi se da mu to je rekord ove sezone u Euroligi. Potpuno je onako ispunio očekivanje. Nigde se ni u jednom trenutku nije isticao, ne znam kako, ali je radio taman ono što se kako treba. Kako nije? Pa odme je bila agresivna odbrana, odme je na loptu sumnjiva. Da, ali nije tipa, znaš, ali je nekako da, podelio negde trojka kad treba, pa ovo kad treba, znaš. Nije sad, evo, kada pogledaš 14 poena, jedna asistencija. Isto da razmišljaš, pa dobro, nije to, ali je sve vreme bio prisutan sve tu, vreme, pravili. Naročito u agresivnosti, otežavao je posao onda kada možda i nije bilo boljih rešenja i onda ono, ali i sa dovoljno sigurnosti. Dakle, nije to bio neki floter iz nekog neobičnog položaja, nego jednostavno svaki put je završio do kraja i to je delovalo samo da je delovalo sigurno, nego je pravilo ogromne probleme jer su nekako više obraćali pažnju na druge. Verovatno scouting ekipe je bio da Vramović nije u toj nekoj formi i da će onda ode na koš, međutim potpuno iznenadio je Atamana svojom reakcijom koja je bila zaista svedena na minimum nekih grešaka i na nekim brzopletim potezima, tako da je eto opet pokazao taj neki njegov talenat i tu neku njegovu energiju, ali samo sada kad bi to moglo da iz utakmice u utakmicu, jer malo je čudno da bude 7-27. Negde samo da su ustali sa minutažom, jer on apsolutno svojim postojanjem na terenu uz fokus kakav je imao danas može da pomogne Partizanu. Da, ono što mi se zaista sviđa kod Aleksa to je što sada čini mi se ravnopravno troši tu energiju na terenu. Tako i troši, dakle, je samo na igru. Tako je, i dakle nema više, a opet može sebi da dozvoli taj luksus kada je već nešto rešeno da onako u svom stilu to i proslavi. Tako da, Aleksa, svaka čast, sećate se da sam prošla pa ste vi mene kritikovali kako ja kritikujem Aleksu, ne, ja sam samo od njega želeo, znate šta, ovo, zato što sam znao da to može i verujte mi, kao bilo je, pa se to stalno napadaš Aleksu, ne, i kada je on povredio ruku, i kada je povredio sa reprezentacijom ruku i nije mogao da igra na početku sezone, nije mogao da igra na Evropskom prvenstvu, nije mogao da igra na početku sezone za Partizan, meni je stvarno bilo neviđeno žao i moram priznati da sam bio skeptičan kako će se vratiti, kada će se vratiti, kako će se uklopiti. Pritom je on ušao u jednom periodu koji je bio turbulentan za Partizan, bile su promenljive igre, međutim sada su se sve kockice poklopile i bio sam u utakmici MZT Partizan,
prosto je neverovatno kako on deluje kada je svoj, nije MZT neki reper, ali kako on lepo sve vidi na terenu i kako je kada ga uživo vidiš koliko sve to dobro deluje, ovaj, tako da, da sve pohvale za sve to. Neko od naših gostiju je pričao o kompleksnosti povrede. Da, tako da je bilo, ne, ti sećaš se koliko je bilo da, da će se vrati pa se ne vrati, tako, da se vrati, tako da tako. To moglo da traje ta klackalica i verujem da je sa, sa ozbiljnim problemom i ušao u sezonu u glavi. Kako će to da izgleda i neko vreme sigurno u nekom neprirodnom položaju držao ruku, da, da. Ali eto, prevaziđeno je to i vidjet ćemo kako će biti do kraja sezone. Bojan Marko kaže, momci, svaka čast za nova pravila, dosta je bilo mržnje, dosta je bre mržnje i podela, moramo bre da iskuliramo dosta svi kolektivno. Pa, naravno. Pozdrav za sve, Srki je došao Rodgers u Jetse, pa sad kida. Pozdrav za najvećeg majstora u kosmosu, pa i šire. Da, Srki ima, Srki je broj jedan u kosmosu. Bukvalno, tako? Pa tako, on, ne, ima onaj, podcast, ima onaj podcast koji se zove Kosmos, tako? Tako je. Kako se zove konkretno? Kosmos 76. Kosmos? 76. Kosmos 76 je podcast u kojem je trebalo da gostuje ko? Tandem, Kuzma i Luka. I šta se desilo? Sad Srki će vjerojatno da, da izgledaćemo mu čudno, ali nešto, neka kamenčuga je trebalo da pogodi nešto i, ovaj, i onda je, mi smo radili podcast, a on je to snimao kod dva, pošto je Srki luđi od nas, dakle on njegovi podcasti po, tako tog tipa zna da počne kasno. Pa kad tad udara, šta da, da, pa da. I onda je on u live-u, ti beše taj zakupio prenos ili kako to ide? Ne, NASA ti daje besplatno. E, NASA dala besplatno Srkiju da može da snima to i onda je on rekao, ajde ljudi, ako hoćete ostanite, da, da to zajedno radimo i ja sećam da sam mu napisao sred podcasta, Srki, mi o tome ne znamo ništa, tu sam pričao i u Kuzmino i u moje ime. Ovo, on je rekao, ma jok, vaš, vaš taj vibe, sve to će dati. Ali, da li mi veruješ, Srki, to je bio moment kada smo zajedno bili u Moni nego ikad. Dakle, potrefilo se da, da bukvalno spavamo i žao mi, ali nadam se da će ponovo biti pogađanje. Će biti pogađanje opet? No, biće nešto drugo. Biće nešto. Biće. Tako da, očekujte nas u Kosmosu 76. Niste verovali da će u tom pravcu da ode priča u ovom trenutku. Bojane, hvala još jednom na donaciji. Prešli smo 500. Like. I kada sam... E, sad daj taj ekstra free bet. Ekstra free bet. Nikad viđen. Da, da. Dakle, e sad, gledam da, da bude nekog pogađanja, da ne bude samo vi koji imate brzi internet, da možete da, da ne znam šta uradite. Dakle, sad ću malo da otkrijem jednu stvar, ali nema veze. Nadam se da, da mi nećeš zameriti. Kada je predsednik Partizana bio ovde, sad vi mislite, sad ću ja da znam, pa ću da ovo. Trebalo je da dođe jedan igrač Partizana. Pa je se onda to nešto, a pa je došao predsednik Osta Milović. Koji igrač Partizana je trebalo da bude gost u tom trenutku? Pa nemoj, sad će izbacuju svih 12. Neće izbaci, evo ko prvi odgovori, to je i to. I nema, nema 12 odgovora, može samo jedno. Da, da, da. Da. Nova pravila. Ja povijem, da sad uvodimo, danas, danas, danas je dan kada uvodimo nova pravila. Da vidimo šta kažu. Kako Andžušić, kad nam je Andžušić bio. Nije mogu dođe dva puta. Ne može dva puta. Ilija Živodinović kaže, Vramović, Ilija, tvoj 500.000 ti jubilarni free bet će biti spreman. Znaš, ovaj, možda ne znaš, možda ne znaš kako se šalje, ali lukikuzme@gmail.com, tako da to je prvi free bet danas. Kada dođemo, recimo, do 600. ispalit ćemo i drugi free bet. Slušaj, mada ovo tebi ne znači mnogo. Jok, aj, probaj, probaj. Ne možeš da veruješ koliko ti ovo ne znači, a čak ni meni, ni meni prvi deo. Dakle, gde sam sad to izgubio? Evo ga, Miloš Filipović kaže, Rodgers i Kelsey Plum, ali mislim da mišljam na Kelsey Plum, šampionka WNBA sa Las Vegas Aces su se nedavno venčali, to je zanimljivo za Luku, na primjer. Jesi ti znao to, Srki? Jel, ko je Rodgers? A da nije Zeka? Kenny Rodgers. E, pa da, verovatno misliš na ovo. Kelsey Plum je ozbiljna glava, da vam kažem ja. U Americi znam doktora koji je lečio nju nakon povrede, teške povrede članka. I ja sam mislio da je ona u fazonu kao većina devojaka u WNBA ligi, kao recimo Brittany Griner koji ima suprugu, mislio sam da je tako, ali nije. Tako da ovaj, baš lepo za Kelsey, ona je igla u Las Vegas Aces i možete da nađete na netu kada završite podcast, da ona drži neki rekord kada je bacala majice na utakmici LA Clippersa, devojka uzme i zamane kao, to ne možete verovati, ja ne znam koliko ono leti, da ona uzme majicu i baci je na tamo 60.000 red tribina,
Pritom je Kelsey Plum onako za mene posebno zato što je igrala i za reprezentaciju Amerike toliko puta i osvajala toliko medalja na svetskim na evropskim prvenstvima, malo teže, a na svetskim prvenstvima na olimpijskim igrama toliko puta i pritom je na olimpijskim igrama u Tokiju bila u 3x3 reprezentaciji, oni su baš napravili neko čudo u smislu ono da nisu mogli da izgube Amerikanke, tako da Kelsey je potpuno posvećena, jedna od, moram priznati meni, prema mom mišljenju, jedna od najboljih WNBA igračica svih vremena, samim tim verovatno jedna od najboljih košarkašica ikada. Dobro, rekli smo ko je dobio prvi free bet, a mi nastavljamo dalje. Kevin Panter je postigao Kuzma 19 poena i šutirao 3 od 5 za 2, 3 od 5 za 3, 4 od 4 sa penala, 3 skoka, 1 asistencija, 1 ukradena, 1 izgubljena, indeks 17. Panter danas i Panter u onom prvom delu sezone, nebo i zemlja. Nebo i zemlja, potpuno drugačije, ni jedan šut preko ruke, čak ni u poziciji takvo, jednostavno traženje bolje pozicije, odlično čitanje odbrane, mek izbačaj, još uvek prolazi onaj kontakt kada on malo nogu izbaci i sudije to nekada dosude, nekada ne, ali to mu je način, ja mislim da mu je to način šuta, da on prosto tako šutira i danas kad kažeš 3 od 5, 3 od 5, to kažeš negde savršeno. Savršeno je stvarno da pogodi sve, ali ovo potpada u onu kategoriju kada ti faktički kad god treba pogodiš, a on je to uradio naročito u drugom poluvremenu. I onda kad krene jednog, drugog, trećeg, a šut im je bio, volio bi da imamo statistiku, nego, znaš da nikad nema statistika od nekog dela utakmice. Znaš koliko smo po puta hteli da nađemo, aj samo da imamo drugo poluvremenu, nema. Ne. Jednostavno sve se sabira od početka, ali bilo bi zgodno videti šta je Partizan šutno u drugom poluvremenu od trojke, mislim da je to dosta impresivno i da je na osnovu toga i tako i razbijao odbranu Efesa, mada ne mogu da kažem da je unutrašnja ekipa odradila svoj deo posla, mislim da je opet Lesor pravio probleme, da je LED pravio probleme, da je bilo mnogo nekih lakih prodora, da su skupljali previše, da jednostavno kad imaš Micić, Larkin i Clyburn, koga tu izabereš da bude taj koji je opasan u odbrani? Larkin zato što je brz, Micić zato što je iskusan, Clyburn zato što je visok, ali uvek nešto nedostaje i to su odlično koristili igrači Partizana, svako na svoj način, pa Naneli, pa Panter, pa Avramović, prema tome ozbiljno drugo poluvreme koji je rezultat? 39-35 je bilo tako na poluvremenu. Na poluvremenu je bilo 39-37. 39-37, znači da. Koliko je to poena? 60? Da. Pa tako? Kako mi 60? Pa mislim, koliko je Partizan dao? Do 94 je došao, tako? Da. 55 poena. Da. 55 poena na gostujućem terenu prvaku u Evropi. Gori za drugu poluvreme? Pa da. 58. Pa evo još gore, 58. Ti kada ja malo prekažem 60, ti kažeš zašto 60? Pa rekao da nisam omanuo. Da. Kuzma, kad vidiš Kevina Pantera onako kako je tanak, mene to nekako asocira na Rakca, ali u tvoje vreme se ne sećam da je bilo toliko tih igrača, tih viždjastih, tankih, koja da delo ima 60 kila, sećam se da je Čubrilo bio baš onako tanak, ali posle se malo nabuđio i kad je igrao onako kada ne, su ovo je specifični građe. Jesi imao tako te ljude koji bre deluje kao vetar da može da ga sruši pa, u stvari? Da... Ja mislim da je Kutle bio tako nešto, nije on bio nešto preterano jak. Kutle? U to vreme, da. Nikad mi on bio nije delovao, mislim da je baš bio viždjast onako. Čubilo. Ali tih Amerikanaca, tih skakavaca, pa nema, tog tipa, koliko, nema. Nije bilo po Evropi, nismo ih susrtali. Da. To šta si susrtao, to nije bilo ništa spektakularno. A Rakac na treningu? Rakac je bio opasan. Rakac je stvarno pripadao nekom novom načinu igre i šteta što je bio u onom vremenu, zato što zaista te neke njegove... Znaš ko je bio? Saša Pavlović pre odlaska u NBA. Da. Znači, znaš kakav je bio? Kao iglica i kad se stušti na koš, nije ti dobro. Da, on je Balša Radunović. A dobro, Balša je tako bio pred celu karijeru. Pa cela karijera, da. Hoće ti kažem, on je bio taj Lelujavko. Da. Ti tačno miš nešto ga izbacio, nastavi dalje, da. Pa ogromne ruke. To je bilo... Meni je uvek, kad god ga se setim i kad god u Podgoricu, vidimo se zaista jedan nenormalno dobar momak koji samo nije imao sreće. A prosto je neverovatno kako je, kakav Boriša Simanić, ma to je smešno šta je Balša mogu da radi. Pritom Balša je to stvarno isporučivao. Balša kad je igrao za budućnost, on je igrao dvojnu valjda na Ljubović, to je sad bila neka B liga. On se vrati sa 35-40, ni on tamo isto davao dva, da. Nego jednostavno želeo čovjek da igra, ali nije bilo sluha.
Nemam reči da ako nešto, znaš, ono, kad nešto pomisliš, biće, pa samo čekaš, ono nikako. I onda je ostvario neverovatne rezultate, ali po ligama u kojima je mogao da igra kod šale. Međutim, nije otišao u nekom smeru da ga neko zapazi, da neko kaže to je taj. Eto, zamisli njega sada i te neke NBA scout. Pa sutra ga vode. Sutra ga uvate za ruku i kažu koliko je obeštećenje? 5 miliona, ima veze. Ajdemo, napravit ćemo nešto od njega. Bone 10 kaže, još jednom nadam se da će Luka da pročita. Nijedna uvreda ne sme biti upućena prema vama, pogotovo neko uzmi koji odgovara na Insta uvek. Naravno. Ipak, za nas grobare, neprofesionalno komentarisanje derbija. Eto vidiš, Bone, ti si lepo rekao imaš pravo sve da kako to misliš, treba. Tako je. Tako u smislu kako ti misliš. Tako je. Jel ima uvrede? Nema. Ne. U pravu si, Kuzma odgovara svima na Instagram i to smo toliko puta potencijali i onda vjerojatno ljudi misle sad će baš sad da... Sad može da kaže šta god hoće. Stigla je još jedna donacija od Omara Gabriela Batistute koji ne znam koliko mu je plata, ali dobar deo te plate potroši ovde na nas. Evo jedan fun fact, da li ste primetili da svi u Partizanu furaju brkove osim Adara koji vjerojatno ne može da ih pusti. Da, zanimljivo ovaj, za pažnje, vidjet ćemo da li će to biti neki trend. Srki može da pustiš onaj pol, Srki je predložio jedan pol, onaj koji najviše stavljamo, tako da će sada da stavi pa da vidimo kako se trenutno kreće situacija sa vama koji ste ovde, ima blizu 2000 u live-u. Luka, da li znaš šta radi, gde je Quincy Miller i da li možda ima šanse da se vrati u Euroligu? Da se vrati u Euroligu nema šanse nikakve. Prenosio sam ga... Nadamo se da se neće vratiti. Prenosio sam ga nedavno, pre nekoliko meseci, kada se igla ona Big 3 liga, igra tamo, mislim da je to prava mera za njega. I krenuo je da se nekome unosi u lice da one neke prozike, ali je natrčao na nekoga s kim nema baš zezancije, pa je dobio onako odgovor, ali mislim da je eto, taj Big 3 u ovoj fazi karijere Quincy Millera taman uzme malo lovice, igra tamo po Vegasu, igre proti bivših NBA jasova, ovaj, ali da je bio svoj vremen opasan u smislu, je li ti onako Quincy Miller i Panther, ili imaju neke sličnosti u smislu tako jedna ne, i jedna? Ne. Mogu da imaju malo fizičkih, ali čak i visina nije bila ista i drugo. Meni je neobjašnjivije to što on ne koristi, što Panther ne koristi Vujulasa. Quincy Miller je koristio ludački šut i ludačku neku inspiraciju. Inače, nije on bio sad kao zaludite kad uđu, a Panter to ima. Panter se provuče gde god hoće. Panter može da polaže i opet je danas koristio i to. I opet dobije faul. Da. Jeste to napornije, jeste da te malo izudaraju, jeste da može da se desi završiš na parketu. Ali to je košarka, to jeste cela fora. Vidjet ćemo da ovo vratimo taj humanitarni bet i na nekom trenutku ćemo sigurno imati to, ali sada nema smisla zato što sutra znate da se igraju dve ili tri utakmice u okviru Euroligi. Dakle, trenutno je situacija sa lajkovima sledeća, na 553 smo lajka, kada dođemo do 700, recimo, ispalit ćemo drugi free bet, vjerojatno ćemo u tom trenutku da pređemo na priču o Crvenoj zvezdi i ovome što čeka sutra Crno-Bele proti Barcelona. Gde smo stali? Stali smo kod Alana Smajlagića, koji jeste da je bez poena, nije ni šutnuo, ali ovde su i na početku rekli da je njegova blokada onako... Jeste, to su napisali, bio to preokret utakmice. Jeste. Ja samo nisam ovaj... u fazonu da postoji neki preokret, neki tačan moment, jer to je ono kada ti pokušavaš da lomiš, meni deluje da Partizan kad je krenuo u seriju, da je ta serija trajala. Dakle, nije mi bilo nekog određenog momenta, čim se završava... Da se kao odjednom odrlo, da, ne, nego to je rast. Nego samo je rast. Da. Dakle, meni je početak druge četvrtine pokazatelj da je to išlo u jednom drugom pravcu i nemam taj osjećaj kao neki momenti koji mogu da zaista promene tok meča. Ovde je dosta sigurno to sve izgledalo. Smajlagić je trčao po odbrani, iskakao, preuzimao, zaustavio manje više sve, blokirao, skidao lopte, prema tome nešto što kada vidiš da su ti saigrači u ovakvom modu, onda i nije potrebno da nešto juriš i da juriš poen. Evo javlja ovde da je Dozet bio čačkalica isto. Sjećam se da je Dozet. Rekao, Sagadin je za njega rekao, kaže, nedopustivo je to, on izgubi po 10 kila na treningu, kao pa, a možeš misliti kada on na svojih izgubi još 10 kila, ovaj, ali Dozet kako je skakao i sjećam se onom periodu kada su oni Davorin Dalipagić igrali u Ivi, to je bilo zakucavanja koje su teško ih opisati. Meni je žao što sam ga promašio u igranju. Ja sam izašao već iz zemlje. Pa da, nismo se zakačili. Ali ovaj, smo onda imali priliku da u maloj vizuri igramo neki basket. I sad, znaš, ono, kad si pun želje i vidiš jednoga iz plejade košarkaša, ovaj, pa te malo povuče. Ono. Još uvijek sam bio u nekim normalnim godinama. I stanem nešto stvarno da odigram. Čoveč, kad je on napravio dribling, znači kad je uzeo izbacio loptu,
on je izbacio ono pola metra od mene. Ja sam ostao u mestu jer nisam uopšte očekivao, nisam u igri, nisam u razmišljanju. Ja sam kao prišao, obišao me kao da ne postojim, jer raspon ruku i kretnja i telo koje ima, to je neverovatno kako je on to koristio i koliko je, i ostao isti, čovjek ima isto kilo, ja mislim, kao i kad igra. Da, i delo je tako. Da. Ove, u maloj vizuri je bilo lagano igrati, ja? Jeste, da. Mala vizura, kad uđeš po onaj desni koš, ja mislim da tamo ne možeš da promašiš, kako god da baciš, on ulazi. Ali slušaj, Ratko Varda i ekipa i sad svi nešto igramo i sad tu ima dosta ljudi iz sveta košarke, međutim došao je neki momak, ne znam čime se bavi, da li je on neki IT-evac, da li je nešto, znači, kao Jesus, znači sve kosa, brada, leti po terenu, onako blago povijen, trči kontur, trči nazad, sve u istom ritmu, ima neograničenu snagu i vrlo, vrlo snalažljiv, znaš. I u nekom momentu neko je skinuo loptu, bacio meni, on istočio kontur i ja preko celog bacam, lako, znaš ono što kažu, baca na tacu. I on polaže i dolazi i kaže, dobar si. I on prilazi i kaže, ne zamerimo. Kaže, nema pojma. Ko je šta? Da, dobar si, kaže. Ali Ratko Varda, koji je bio inače naš gost na samom početku kada smo krenuli u podcast i kada smo tada radili na godišnicu smrti Harisa Brkića, ja mislim da Ratko Varda igra sve baskete na planeti Zemlji, zato što nema onoga danas koji igra neki basket taj ozbiljniji da kaže da Varda nije u toj ekipi. Ima ta u Zemunu, u vizuri se igra taj basket gde znam da je Varda redovan i ovdje kad je bio kod nas rekao da često igra. Tako da... E, Aljoša te pita, da li te Panter možda podsjeća po građi načinu šuta na Kevina Durenta i po izbačaju? Pa ima nešto, da znaš da ima. Naravno, niži je mnogo, tako vižljest, odnosno tako sav, ono, da deluje da nema 5% masti. Po izbačaju čak i da. Dakle, vade nekako loptu na isti način. I kažem, Durent je opet viši. I onda on kad se odrazi... Da, drugačije izgleda, pa da, vidiš da nema nikoga ispred... Ne može ništa da se uradi. Ljudi, Durant, ja sam već pričao o tome ovde u podcastu, ali 2012. godine olimpijske igre u Londonu, ja naravno uvek dođem ranije na utakmice Amerikanaca, zato što hoću da ih vidim i kako treniraju. Kevin Durant uvek prvi. Dakle, u toj ekipi koja je za mene jedan od najboljih timova ikada, zato što su zakačili LeBron James i Kobe Bryant i Kevin Durant. A tu su naravno bili i Harden i Westbrook i Lavi, Chris Paul, Anthony Davis je tek izašao sa koleđa i bio je u tih 12. Bio Deron Williams, bio Carmelo Anthony koji je valjda dao 12 trojki i igri. Ali Kevin Durant kada izađe, uvijek izađe prvi. Uvijek izađe prvi i nekako ide kao da uvijek mu ide glava ako ispred. Ide onako malo pogrbljeno na onu visinu. Uzme onu loptu i cap, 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 kažem, on je u tom trenutku, ako je 2012, on ima 24 ili 23 godine, 88. I bio je, ja mislim, MVP olimpijskih igara, pored Kobija i pored Lebrona. Tako da, bilo je uživanje gledati tada Kevina Duranta, gledao sam ga 2010. u Istanbulu, kada su me ludi drugari došli i rekli, ispred zgrade smo, idemo u Istanbul na četvrt finale. Jer čekajte ljudi bre, ima valjda i nekog života, kako molim te, ajde, i ja s njima u kola, Istanbul, i onda smo pristuli onom polufinalu, nesretnom kada je Turska pobedila Srbiju, kada je Srbija igrala stvarno dobro, i kada smo na kraju izgubili i meč za treće mesto. Idemo dalje sa igračima. Sljedeći igrač o kojem ćemo govoriti. Da, gledam da izbignem to. Janis Papapetru, ovo je interesantno, dakle, Papapetru igra malo i ne doprinosi mnogo i to je nešto što je drugačije u odnosu na početak sezone, ali mislim da čak ni očekivanja nisu toliko velike, da je Papapetru takođe neko ko igra, ne doprinosi puno, ali to se apsolutno ne fali ekipa. Pa ne fali danas, međutim, oni su, ima jedna petorka koja je bila startna petorka i podbacili su u nekim segmentima, mada on je sasvim pristojno otvorio utakmicu, on se ubacio u reket, okrenuo Klajburna ili već nekoga šutno pogodio. Međutim, zaista su neke stvari pogodile da to nije bilo, ta energija nije bila nikako dobra, a kažem, eto, 3-4 lopte su bile skoro uzete, pa iz toga su nastali poeni. Prema tome, nekad stvarno bude maler, ali on ima opet neki zdravstvenih problema pre nekoliko utakmica i nije se opet vratio u onaj neki ritam koji imao
par utakmica, međutim dosta turbulentno za njega generalno kada pogledaš sezonu od početka gore dole, međutim sigurno čovek koji ako ne ide ništa odradit će dobar deo zadatka u odbrani, pokrpiti i uspeti da preuzme i da ostane u odbrani na njihovim najboljim igračima, međutim napadački opet danas možda nije bilo potrebe jer je nekako sve funkcionisalo, ali generalno mislim da su stvarno očekivali, ma ne nešto pretjerano, ali tu negde oko 8-10 poena, jer zna da ih izvuče, on ima tu igru u reketu koja to može, međutim nije u dobrom ritmu sigurno. Ovdje kažu da nismo primetili da su Kevin Panter i Kevin Durant imaju isto ime. Primetili smo kako nismo primetili. U svakom slučaju, Panter je stvarno isto bio neko ko onako da kažeš, ranije bio divlje igrao, sad je sve to sveo na minimum, te neke svoje tu potrebu da iz jedan na jedan rešava na neki način sa 8 metara preko ruke, a čak i pogleda to, tako da svaka čast kako je on napredovao tokom ove sezone. Bryant nije bio u Londonu 2012. čini mi se, Nemanja, ne da je bio, nego je bio i razbijao, bilo je milina gledati ga. Sećam se kada su pobedili Tunis, a pritom je Tunis odigrao jako dobro i svi košakaši Tunisa u red, prvo kod Bryanta i kod Lebrona, da im se potpisuju na patike, na dresove. Pritom su odigrali jako dobro, Meži je imao neke zakucavanja, neke blokade, mislim, za nivo odnosa SAD i Tunisa, tako da veruj mi, Kobe Bryant je bio u Londonu, čak su sprdali Antonija Davisa, koji u jednom trenutku zaboravio je dres da obuče protiv neke tako Nigerije ili ne znam šta, i onda nije mogao da uđe u igru, pa su umirali od smeha Lebron i Kobe. Tako da verujem i bije. Dante Exum, Kuzma, ovo je najinteresantnija statistika danas. 16,5 minuta, očekivali smo možda igra više, ali tamo nije igrao možda koliko treba. 3 penala su ga isaklanje, vrlo brzo. Jeste, a pazi ovo, 9 poena, 6 asistencija od Partizana i 11. Da. Nazdravlje, Srki. Dakle, više nego cela ekipa, ostatak ekipe. Je li to možda neki dobar znak da bi Exum možda više mogao da se okne asistencijama, zašto smo mi pričali o tome ranije, kako očekujemo njega više i, pa, i upravo, to. Upravo u toj poziciji u kojoj se on nalazi, gde on igra, ima svoj moment gde igra, šta igra, to je jako zgodno za asistiranje upravo. Prosto natera neko skupljanje odbrane i onda dobra, vidio si koliko ima bio pasova koji su išli dobro, ne previsoko, ne na stranu, nego jednostavno. I sad seti se one utakmice kada sam pričao za kup, kada je bila odsečena strana, gde on to isto mogao da radi, samo je sad u ovom trenutku nekako leglo i došlo da on bude taj koji ne ide na koš, nego ide u neko razigravanje. Tako da me ne čudi, s obzirom da sećam se nekih utakmica kad sam igrao, pa se setiš ostanuti u sećanju poeni. I onda pogledaš jedna asistencija, onda mi bude nekako glupo, ali ne možeš da poentiraš i da asistiraš, to ne ide baš tek tako. Dakle, opredeliš se za nešto, danas se on opredelio za ovo sa 9 poena i 6 asistencija, to je nekih 20 poena koje on napravio, prema tome više nego zadovoljavajuće. Znaš kako razmišljaju ljudi, kao zamisli da igrao 30 minuta, da bi imao 17 poena i 12 asistencija. Da. Tako da je dobro koristio sve to i kažem, njega nismo gledali mnogo samo zato što je ušao u problem sa faulovima i morao da se čuva za kraj. Miloše, mislim da ta priča o kojoj pričaš o Kobiju, mislim da je to ispričao Chris Bosh, ali da nije 2012. već 2008. To što pričaš o treningu kad su došli iz grada i videli Kobija kako trenira u 5 ujutru. James Nunnally, legenda James Nunnally, 16 poena za 27 minuta, 1 od 3 za 2, 4 od 6 za 3, 2 od 2 sa penala, 4 skoka, 1 asistencija, indeks 16, ono što je meni danas zaista fascinantno, to je da je čak 6 igrača Partizana imalo indeks preko 15. Po 16 su imali Nunnally i Avramović, 17 imao Panter, 18 Dante Exum, 20 Zach LeDay i 23 Matias Lesor. Kuzma, Nunnally je imao neke krize ove sezone i meni se baš čini da je njega izvukla utakmica protiv Efesa, ona trojka koju je postigao, kad kaže naš kolega Marko Vlahović, kada se čulo kako je pogodilo drugi obruč, su svi onako stali i čulo se kako se pogodilo drugi obruč kako ušla i moguće da se tada pokrenuo. Vidim da je bilo dosta vas koji ste bili onako skeptični u tim periodima kada nije igrao ili kada nije doprinosio, pa ste govorili jao, šta je s Nunnallyem, Nunnally u nekom problemu.
čekao je on da se sve kockice slože i sada je, čini mi se, jedan od najbitnijih igrača Partizana. Vrlo verovatno, zato što on treba da donese taj neki mir. Kad je bio nemir na terenu, on treba da donese mir, a nije ga donosio. I on se nekako uklapao u sve to, međutim, unazad on čovjek rešava 4 od 5 utakmica u posljednjih mjesec dana prema tome. I danas vrlo staložen kad je to bilo potrebno, pogođene trojke koje su nekako život značile i sa puno rezona, bez nekih izmišljenih pozicija u odbrani, korektan sa faulima kad god je bilo potrebno, bez neke štednje, tako da da, samo jedan od šrafova koji ima direktivu i potpuno je normalno da sa tim nekim kvalitetom i načinom, mehanikom šuta, on šutira, što kažeš, ti voliš kad promaši. Da, to je kada je on sam, to treba bude prednost. Ništa drugo ne treba bude prednost, nego to treba bude prednost kad je on sam. Grbo, ljubim te, posti mi ovo pitanje kad budemo došli tamo do NBA lige, pa ću sa zadovoljstvom da ti odgovorim, da sada se opet ne vraćamo na London i 2012. Ali ja da čekam da ponovo pomenemo to. Kuzmo, dolazimo do Matijasa Lesora, koji dalje igra neverovatne minute. 36 minuta, 17 poena, 5 od 7 za 2, 7 od 7 sa penala, 7 skokova, od čega 4 u napadu. Ja sam iskreno mislio da će možda, nakon svega što se dešavalo ovih dana, što se dešava i dalje, da to utiče na njega, međutim, on je bio potpuno fokusiran na sve što se dešava na terenu, odigrao još jednu fantastičnu partiju i ono, zaista, ja ne mogu da povežem, eto, možda ti možda se setiš nekog igrača koji je bio toliko dobar defanzivno, a toliko doprinosio u skoku u napadu. Dakle, on, ne pamtim nekoga koji u preuzimanju ostao sa malim igračima i nije im dozvoljavao da prođu, a sa druge strane na ofanzivnom skoku imao takvu dominaciju. Prosto je nevjerojatno kako prati te neke promaše Partizana, danas imao te neke zakucavanja nakon odbitaka. Lesor je, dakle, igrač sa najvećim indeksom 23. Danas je bio, što je meni onako možda i najbitnije kod njega protiv Efesa, dakle, danas nije ulazio u bilo kakve probleme sa faulovima, sve ovo izgledalo onako i više nego pristojno. Jeste, samo imaš sad tu jednu, nema veze sa direktno sa Lesorom, ima veze sa činjenicom da je danas igrao protiv Plajsa i Dunstona, uglavnom, a kad su bili u Beogradu igrao je Žižić, nije igrao Plajs. Da. Onda je sve nešto čudno i da li su hteli da ga, ne znam, da li su zaista mislili da ova dvojica mogu, i Plajs može. Plajs mu je jednu rampu u prvom poluvremenu napravio, jednu blokadu, ali samo zato što je osetio da to nije to. I drugo, on se nije susreo s Plajsom možda ni u prošloj utakmici. Ne znam da li su se uopšte smeta kad je toliki. Međutim, u pravu si potpuno, on čita gde će lopta da ide i mene ta energija i to nešto što on ima podsjeća na Dejana Milojevića. Dejan Milojević mogu imao 18 skokova u napadu. Zato što prosto čovjek brze noge i gleda, nema visinu, pa kao sad on dominira skokom, nego jednostavno čovjek trči, postavi se kao da stane stub, kao da si, da, ono, zabao u zemlju, onaj armirani zid. Tako da mnogo je to teško kada nogama obezbedi poziciju, prosto lopta upada sama u ruke. Lesor to ima, sve je vratio danas. Ima onaj jedan moment koji se nije dopao Obradović, to je ona kontra sa Eliupom kada je napravljen faul umesto sigurnih poena. To ne treba da se radi. Čak ni u momentima kada se vodi, čak ni u momentima kada to deluje jednostavno 3 na 1, ne zna se ko je bolji napadač od njih trojice, samo treba što jednostavnije se završi. Ali da, Lesor pre svega defanzivno sa velikom energijom i ofanzivni skok koji mu nekako omogućava da dođe do tih indeksa, jer malo je bilo lopti gde je sad namenski neko došao na stranu pa mu spustio da on igra 1 na 1. Obično je to nešto što on uhvati sam. Da. Ivan Jovanović donira i ima jako lepu poruku, kaže: kako mi je Luka opušten, pobedio Partizan i unem u mir. A slušaj sad ovo, Kuzma i Rade Bogdanović da naprave jednom nedeljno podcast za edukaciju stanovništva. A? Hvala na predlogu, ja se trudim. Srki, podcast 7-6 da se zove edukacija futbolsko, košarkaško, sportskog. Ja mislim da unazad, od kad nam su nam pala neke ideje na pamet, da to i radimo. I mislim da je fenomenalna reakcija ljudi bila na hiljadu tih nekih stvari sa svojim predlozima. Šta ljudi šalju od muzike, šta sam preslušao što nikad nisam slušao, pa to je fenomenalno. Tako da, mislim da tome ovo služi i iz tog razloga te neke šire priče smeta to. Smeta to kad remeti ne nas, nego remeti sve nas, ne mene i Luku, ipak smo na neki način javne ličnosti, pa imate pravo. Ali evo onaj malo pre komentar koji si pročitao, potpuno čovjek može da
da kaže da on misli da je to tako. Ali ja imam samo jedno pitanje. Ne šta je to što njega sada odredi da tako misli. Ne to. Nego ljudi, mi smo bili dva čovjek koji vode podcast i gledali utakmicu. Mi nismo radili kao dva komentatora. Tako. Hteli smo napravimo takvu neku priču, a ne da vi sada gledate neku dvojicu najluđih koji sede ovako i pričaju šta vide. Pa to možete i da ne uključite nas. Dakle, baš je cela ideja trebalo da bude Partizan protiv Zvezde u jednoj tako benignoj situaciji, a ne da se naprave neke koje se konstruišu neke stvari koje nemaju veze. No, nije ni važno. Neću mislim se da ne treba da tome pridemo mnogo znači, zato što je ušlo potpuno ludilo. I znaš čega sam se setio? Evo i sad vidiš šta se dešava Filipovoj devojci, šta se dešava naravno Lesoru, koliko tu sada se sve ima ludilo. Setio sam se Bena Bentila u celoj toj situaciji, koji je sam rekao da dobio na stotine poruka od navijača Crne Zvezde. Da. Dakle, šta onda da očekuješ kada je ovako? Mislim da to sa ovim društvenim mrežama da je jednostavno nešto što mora da se desi. A mi smo ovde zaista dali ono što se kaže zicer na tasnu, smo vam stavili udri i sve snage po kome god hoćeš. I kažem, tu smo malo pogrešili i evo, svi hvale kako danas izgleda čet. Vojne, vidio sam da si imao neku jako dobru poruku, govorim o Vojnu Zogoviću, ali nisam stigao da je pročitam, a sad ne mogu da je vratim. Da vidimo šta još ovde ima zanimljivo. Da, imamo 1080 glasova i imamo 625 lajkova i oko 2000 ljudi u lajvu. Baš lepo. Neko te pitao, Kuzma, ovde kako komentarišeš ovu kombinaciju? Meni su isto pitali, ali ajde ti ćeš to stručnije bolje. Dakle, tu kombinaciju Allen četvorka, Alessor petica. Može u određenim situacijama. Zašto da ne? Ja, jeste pitanje zašto nije. Mislim da je Ledaj proizvodio to što je proizvodio, da je zaista bio negde stub. Međutim, nismo to do sada gledali, a mislim da nije nemoguće gledati. Naročito kada njih dvojica na današnjoj utakmici sve što su preuzeli su odbranili. Dakle, Alen Smajlegić deluje malo nezgrapal. Prvo inteligentan, a drugo nije spor. I, vraćam se samo na utakmicu Zvezda Partizan. Alen Smajlegić pravi faulove ne na svojim igračima. Ne u preuzimanju, nego u prodorima. Da. On štiti koš, pa ne može, ima tu i nekih majstora koji znaju da izvode faul. A danas se to nije dešavalo. I danas je on sve što su mogli da preuzmu, na šta mislim da je neka odgovornost ide na Atamana. Ne zanima me, mislim, šta je uradio loše. Naravno, baš me briga. Nego hoću kažem da je bilo providno kako će Partizan braniti, a Efes ništa nije učinio da nadmudri to. Tako da išli su na varijantu. Malo dođemo do Atamana. Nekako, dođemo do Atamana. On uvijek je tu prisutni. Pa da, ali on je morao nekako da smisli nešto, jer ono je izgledalo, kogod preuzme, a preuzme se vrlo brzo, igra 1-1. I to sa malo uspeh. Da neko odskoči sa strane i da šute trojku. Okej. Okay. Pa možda ja to i hoću. Ali nije bilo ništa opasnije od toga. To je veliki problem. Tako da, a s kontra strane se dešavalo da Avramović upravo taj buši rupu kroz reket i polaže. Ne znam da je bilo nešto mnogo polaganja u tom periodu, u drugom poluvremenu Efesa. Da, ja ću se samo kratko vratiti na Lesora, pošto je ono posljednji kog smo komentarisali, evo sad smo ga povezali sa Alenom, ali možete li samo da zamislite kako bi izgledao još Matijas Lesor da ubaci neki ozbiljan šut sa polu distance? Ne daj Bože trojku. Dakle, onda zaista to postaje, ja mislim, nestvarno. A on ako, ili to Kuzma izvodljivo, ako čovjek ima ovako sad izvodi slobodna bacanja toliko sigurno, toliko sigurnije, da jednostavno može i proba u nekom trenutku. Jednom smo to pominjali, ti si rekao, to nije njegova igra. Ili može on to da ubaci šut, u svoj arsenal? Znaš šta mu nedostaje? Šta? Ajde, ne lutam po utakmicama drugim. Neka utakmica je u Pioniru, Bentil i Martin. Bentil baca brzo loptu, a Martin je, kako je prima, vraća u koš. Ne šutira, nego je vraća. To je da, sam... To Lesor nema. Ne da namesti da šutne. To je već daleko, to je već penal. Ne govorimo da uskoči u reket, primi loptu i ne ide taj korak da zakuca, jer uvijek može da bude faul, nego je bukvalno izbaci. Tu nema te visine Plajsa ili Boga Oca koji će reagovati u tom trenutku, ali on to nema. On nema baš ništa ni sa 2 metra, što je šteta. Nema čak ni ono da se okrene pa neki polu horog da šutne. Da, ali on ima recimo tu građu da ja mogu da zamislim kako izbacuje fade away, a to nikad nismo videli. Ne, to je, mislim da je to preteško za njega. Da. Mislim da nema tu tehniku, koordinaciju tela. Ali da ovo da je primi i da je vrati u koš, mislim da bi mogao, naravno treba da vežba to, ali radi neke stvari dovoljno dobro druge, tako da možda i nije fokus na tome.
A možda se i ne osjeća sigurno. Imamo, dakle, vas koji komentarišete šta se to dešava u duelima Valencija, Fenerbahče i Real Armani, vidim da gori. Dakle, jedan i drugi meč vrlo interesantni, Armani, vidjet ćemo da li će nastaviti svoju seriju, igra se još duel Asfal Panathinaikos, ali to vjerojatno nikoga ne zanima zato što su bez šansi da, da prođu dalje, nekoliko utakmica već je odigrano i to ćemo sve pominjati uskoro. Da nastavimo sa igračima, dolazimo do Trife, Trifa je da, dva poena igrao 7,5 minuta, međutim, eto, već kada govorimo o nekim trenucima koji su možda bili, da kažem, prelomili jedan deo utakmice, to je njegova ona ukradena lopta i to polaganje. Da, dakle, Trifa, da, i odigrao odbranu. I samo, tu je, vidio si onaj faul nad Clyburnom, bez veze, na 7 metara. Samo malo iskustva. Prvo, on je, Clyburn nije brz. Clyburn nije čovjek koji te izlomi na brzinu. On ima jako dobru koordinaciju, on kad krene može da te nosi na ramenu, nije baš da te ostavi. Samo ga malo čitati. Samo malo, Trifa je krenuo kao da će ovaj sad, ne znam, kad se vrati u tu stranu da nestane. I napravio je faul bez ikakvog rezona. Dakle, samo malo da se opusti, da razmišlja više, ali donese on tu neku energiju, jer zna šta mu je zadatak, još kad sebe nagradi nekim poenima, a i to je uradio. Odlična utakmica, nema šta. Koliko minuta? Toliko minuta, potpuno... Tako je. Potpuno ne... Nikom ništa ne smeta, njemu ne smeta. Ma, samo si podigo, samo si podigo. Znači ti si ta tri minuta podigo rezultat za jedan. Za da. Jedan si ga podigo i to je to. To je trebalo i... Tako je. Kuzma, kako vidiš karijeru Trifunovića, uz naravno želju da bude pre svega zdrav, da li može da bude recimo na tom nivou Vanje ili Jaramaza da iz Partizana ode u nekog javligaša u nekom trenutku? Zato što se o njemu pričalo da će ga neko draftovati i u NBA ligi, gde bi volao ti da ga vidiš, u NBA-u ili negde bliže? Ne, mislim da bi volao da mu doma bude neka evropska košarka što više. Teško je to reći, zato što će ti navesti bezbroj primjera da smo videli da su već pa se ništa nije desilo, pa se onda pojavi neki mali uporni žika i on prođe. I to se stvarno dešava. Dešava se, mislim... Nekad kažeš mali uporni žika, meni je Aleks Avramović ulagio, on njegov put je išao okolo, Avramović, naokolo. Avramović, samo da nije išao okolo, naokolo, da je negde se zabao u nekom klubu. Da. Ajde sad Partizan da mu se posreći da dođe Željko i da bude on tu, to se poklapa. Ali da je bio u nekom kod nekog ozbiljnijeg trenera, jer kod njega je tog dana kad je ušao u univerzitetsku reprezentaciju, svi koji su ga videli su prepoznali tu neku ludačku pozitivnu energiju, da on to može, još i levoruk. Dakle, to su neke stvari koje su prednost. I samo da je bilo neko to da kanališe. Pre 4 godine, ne sada. Sada je on formiran igrač, može naravno, uvek svako može da nauči da bude bolji, ali znaš kako bi značilo da ima 3-4 godine manje. Kuzma, ajde još jednom onu priču kod... odnosno tvoja priča sa Aleksom Avramovićem, kako si učestvovao u tom dovođenju. Zato što mislim da to nisu mnogi čuli, a redi. Kad si bio u Savezu. Da, jedna od prvih akcija je bila univerzitetska reprezentacija, sa kojom uvek ima problema. I nije tu neki naročit problem kod igrača, da oni sad nešto a priori neće. Nego postoji problem da se univerzijada ne pokriva osiguranje. I možda u slučaju velikog broja zemalja koji učestvuju na univerzijadi, to i nije problem, jer to jesu de facto studenti. Dakle, Amerikanci šalju svoje studente, Kanađani svoje, ali tako. Mi pošaljemo profesionalce, koji ako se povredi na duže, nema ugovor. I naravno da je postojala odbojnost prema svemu tome. Međutim, selektor uspe da napravi 12 igrača koji idu. I zbog zdravstvenih problema otkaže jedan playmaker. I ne postoji. Ne postoji više ni jedno ime koje možemo da pozovemo da nismo zvali. Sedimo sa stručnim štabom i ne znam. A koja je to generacija bila? Nema generacija, to su univerzijali. Otprilike, koji igrači? Pa preko 20, znači 21, 2, 3, 4, 5 godina. Ali od ovih koji su sad aktualni, ili se sećaš nekoga? Teško, ne? Znaš ko je bio? Trebalo je Cvetković da bude playmaker. Mislim da je Jovan Novak bio negde u opticaju, pa je on otišao u Treviso. Ne mogu setim da li, mislim, zaista prvi onaj moment i jedna, ne znaš što ne mogu da se setim, ne znaš što nisu bili, zašto sam zaborio, nego zašto je spisak igrača koji je trebalo da idu bio potpuno drugačiji od spiska koji je otišao, pa je bilo sve ad hoc. U svakom slučaju, fali 12. i mene pozove Rile, moj drug, trener, i kaže, čujem da si u problemu, rekao jesam, imam jedan predlog, i sad znaš kad te nazove nekog koga imaš poverenje.
I kaže, ima levoruk, neviđena energija, nije obučen, ali kaže, za ovo, kaže, prvo, želeće da dođe, što je velika stvar, a drugo, kaže, stvarno, kaže, nije, lako možda da ga da treniraš s njim, što je isto vrlo bitno. I ja sam ga pozvao i pitao, jel bi išao u reprezentaciju, zadržiš opremu, naravno, za 4 sekunde je bio i otišao na trening i to. A gdje je tad bio, seć možda u Varezi ili tako negdje, a? Ne, on je trenirao s OK Beogradom, još nije bio van zemlje. Još nije bio van zemlje? Ne, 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 on je igrao kod nas. I ti si ga zvao, znači dobio telefon, zvao ga i... Da, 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 i on se pojavio i nisam više ni učestvovao ni bilo šta, nego jednostavno je čovek ovaj, zaslužio sve to. Nama je došao Stefan. Ćao Stefane. Ćao Stefan, završio trening. Da, da. Stefan je došao po svoj dres. Stefan mi je napisao, kaže, moram dođem po dres, zato što želim da treniram u njemu. Fenomenalno. Stefane, gde treniraš? U FNP-u. U FNP-u? Fenomenalno. Sedi stano. Koji si godiš, Stefane? 2005. Ko moj sin, čoveč? Mogu bre otac da ti budu. Da, jesi napunio 18 ili tek treba? Evo, u decembru. U decembru. Srećan rođendan u napred, onda Stefane, da je 18. Onda ćeš moći da ulaziš. Ćao, Stefan. Ćao, te živije. Nemoj ispred kamere. Pazi tu da ako kamere ovaj, oboriš, onda smo u kanalu ozbiljno. A, ti hoćeš tu da sedaš? Da, sedi. A? Ajde. Da. Ja se razumeo tamo. Nemoj, sedi tu. Sedi s nama za stol. Evo, stigo Stefan. Pričali smo o Aleksi. Pričali smo o Aleksi i već ko zna koji put večeras. Dolazimo do Danila Andjušića koji nije igrao, ja mu stvarno želim da on da svoj doprinos u nekom trenutku i da te njegove trojke vidimo kako ulaze zaista kada pogledate gde je bio prošle sezone i kada je potpisao za Partizan i kada smo ovde, Kuzme i ja pričali o tome ko će biti lideri Zvezde i Partizana, pa smo rekli naravno Zvezda Neda, Partizan Andjušić, pozdravili to što se vraćaju ti igrači koji su igrali u Euroligi, što se vraćaju u svoje klubove. Niko verovatno neće biti, nije očekivao da će ovako Andjušić da uglavnom bude na klupi, ali eto, možda se i to promeni. Ja sam siguran da će doći moment kada će Andjušić u nekom meču biti jedan od X faktora, kao što je to bio slučaj recimo u onoj pobedi protiv Monaka u Beogradu. Ja Madar, 2 poena za 5 minuta, dakle Madar je odigrao to malo minuta, dao jedan koš, ništa drugo osim toga, ali Partizanu i to dovoljno, tako znam. Tako je. Nema što se tiče Madara, kažem, zaista deluje da je on prihvatio svoju ulogu. I mora prihvatiti tu, apsolutno svako mora, nema tu rasprave neke. Vidjeli smo, on je ponovo izašao i potpuno mu sa pravom sugeriše da ne sme Vasa Micić do koša. Verovatno je dogovor da može sve drugo. I onda ako je tako rekao trener, nema tu, koji god trener, a ne trener Partizana, Željko Bradović ti kaže treba to da urodiš, ti sad razmišljaš. Vrati se vratimo se na derbi. Vildosa kad izlazi i rasprava, nema rasprave. Sa Ivanovićem s kojim pogotovo treba imati takav respekt da rasprave nema. Ja kad bih sreo Duška Ivanovića, vi sad da mi kaže postavi mi bilo koje pitanje pitao, šta on rekao Vildosa? Da, nije, to je ružno. Da, ako je šta to? Je rekao, možda je rekao nešto, tako, ja boli me noga, tako, ne verujem, da nema, tako nije delovalo tako, al sve ono širenje ruke sediš, i sad nešto odmahivanje. Sediš i ćutiš. Jedino ako je stvarno toliko neka greška, znaš, dešava se, imaš trenera koji nešto uradi potpuno samoubilački, ali ovo nisu ti momenti, ovo nije taj profil ljudi. Prema tome... Znaš šta, delo mi recimo kod Obradovića i Ivanovića, oni su recimo ti treneri, Željko, ajde da ne govorimo njemu, on se podrazume, ali ti treneri gde ti, kada mu neko odbrusi ili nešto, ti očekuješ da ga nabode. A recimo kod nekih igrača kao recimo Obradović kod Jamesa ili sad ovo vidiš da on pokušava nešto da mu objasni. On pokušava jer znaš čime se suočava. Ali vidio si kada Duško Ivanović na nekoga bre drekne ili bilo šta to ovo. A ovde kad sad on priča nešto s njim, a ova je kao ne znam. To mi nekako ne ide. Samo je procena situacije. Dakle, Sale je bio u stanju da prebije nekoga. Pa je odustao od toga jer je shvatio da došao u klubu u kojem... Ovaj ne ide to tako. A izvini, Zdovc isto bio tako, Zdovc je u Ma kako, pa zamisli Zdovc koja je panja kad je on teo da se bije s onim igračem. Zamisli šta je taj rekao. Zdovc koji je bio ono sinonim za... Pa gde, čoveč, pa kažem ti, eto, ja sam uhvatio tu jednu utakmicu protiv njega. Pa to nema finijeg. Ne, ono te udari, da te nešto... Ej, čovek i dalje, 30 kusur godina imao, stariji od mene, naravno.
pa i dalje ginuo u onoj odbrani, igrao sve, ma nema prljavštine, nema ničega, nema provokacije. Završila se utakmica, on priđe i kaže svaka čast ili šta god. I da, sad zamisli, kao, sad, zamisli u koje stanje on doveden da, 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 da krene prema onom igraču. Ajde vidim ko zna, kako se zove igrač kojeg je hteo da bije Juri Zdovc dok je bio trener Ajka, to da da ne tražite na netu. Eto to bi to bih ovaj ne, mislim da nisu priključene slušalice. Da, nisu. Ni mikrofon, da. Stef, kako se tebi sviđa kod nas? Dobro. Ja ne znam, ovo je jedan od snova. Jedan sno. Što ne reče ranije? Ja vas od septembra svako veče slušam. Ja vas od septembra svako veče slušam. Moja mama vas poznaje sve po imenima, kaže. A reci mi samo ovaj je li saigrači gledaju, a? Jel ima da se gleda? Pa ima dvojica, trojica. Ja malo širim vesti, pričam o utakmici, neko da se ubaci. Divno, divno, Stef, ja pričamo i posle podcasta malo. Kuzmo, mi smo završili sa igračima Partizana i sada ćemo da pređemo na ono što Partizan čeka u narednom periodu. Ajmo samo jednu vest koju ne znam da li se vidio da je osvanula. Naime, Eurohoops piše da je da se znaju svi učesnici Euroligi za sledeću godinu. Ti znam da imaš manje kontakata sa društvenim mrežama. Sa internetom uopšte, dakle, ovde ja, ono kad sam ja kao dramio, znaš Srki, kada nije bilo, kao nije bilo interneta, ja mislim da do mene, ja jednostavno nemam da uđem na internet, znaš, znači uopšte nije, znaš, kao ono. On samo se ne sarađuje sa internetom. Meni WhatsApp i Viber su ono, ovo, i mogu vam reći, uživam u tome. Uspavljujem se uz neke, ne znam, isto podcaste strane, uglavnom, ali čak ću i to da izbacim, tako da ću se okrenuti potpuno knjigama i već čemu. Šta kažeš? Kažem da je izašlo to da... Da, ko je tu? Samo mi nemoj reći da nisu Partizan i Zvezda. Ne, da... jesu i Partizan i Zvezda. I sad ja bi... Mislim, drago mi je da jesu. Ako je to verodostojno preneto. Međutim, jedan klub koji neće učestvovati sledeće godine je Valencija. Ona se vraća u Eurokupu. Tamo im je mesto, on, ne, znaš da oni... Zašto? Čekaj, ne, samo mi nije jasno zašto. Ima neka fora sa tim španskim klubima. Nešto tu, ja mislim ima da postoji. Ima sa španskim, da ne može još jedan. Da. I ima fora sa Evrokupom. Da, oni koji su ušli preko Evrokupa, najlošiji mora da ispadne, jer su ušli preko Evrokupa. Da. Ti sad imaš preko Evrokupa Monako, Valenciju i Virtus. Ja bih razumeo da Monako koji je dobio ponudu da bude stalni, da je to već završena priča, više nije preko Evrokupa, ali ova dva, pa zar nije logično da kažu jedan od ova dva. Kako je došlo do Valencije? Samo mi to nije jasno. Inače ne sumnjam da je to tako. Ali kako se došlo do toga? Ali reci mi, Kuzma, ti si Vlada Kuzmanović je vatreni navijač Valencije. Iz nekog razloga živi u Valenciji. Jel bi više volio da vidiš svoj tim da bude favorit u Eurokupu koji je već osvajao ili kako se neuspešno bori za top 8 kad god u Euroligi? A da vidiš, pa, da vidiš to najbolje, je, najbolje. To je večita dilema, znaš. Ne, ali sve bi ti volio. Jel bi volio te utakmice koje ti donose titulu i pa tu Evroligu ili bi volao da vidiš te klubove pa da se sa njima nosiš? Imam kontrapitanje. Bilo je 4 kupa u ono vreme kad sam ja igrao u tom četvrtom poslednjem. Što nismo osvajali 3 i slali ekipe za 3? Ni to nije lako, to ću ti kažem. Ti kad kažeš Eurokup Valencija i tamo se pojavi neki ovaj. Ali ja mislim da bi bilo divno da svake godine neki naš klub osvoji nešto. A nismo baš poznati po tom. Tako da potpuno si u pravu. Da bi ti doneo nešto u klub, neki trofej, izabereš takmičenje koje ti odgovara. Pritom Eurokup je osvojen od strane Valencije, ako je neko osvajao, osvajali su oni. Ali i tu naiđe prepreka, tako da ni tu nisi siguran, a opet se sve svodi na financije, što Valenciji možda, kao jednom prilično dobro organizovanom klubu, nije najveći prioritet, a možda malo i žele da prištede para, jer trošiti ovoliko da bi bio uvek između 7. i 12. mesta, nisu odskočili ni jednom, jel se sećaš? Je li bilo nekih momenta da su oni grunuli u top 4? Nisu. Da. Tako da, možda su se zasitili malo. Mislim da je jako teško španskim klubovima poput, recimo, Valencije, Baskonije, ranije, Unikahije, kada igraju tako jako prvenstvo i onda još igraš i troši sve u ligi. Dakle, mislim da je to, znaš, to su ta dva fronta, kad kažeš dva fronta, pa razbije. Aleksandar Marković donira i kaže kucam Kuzmi na Instagram, a prvi put i uživo. Obično vas slušam dok vozim i odgledao sam skoro sve podcaste. Vi ste jedna od retkih svetlih tačaka u srpskoj košarci. Napisao, jeste. Aleksandre, hvala puno. Ja se nadam da će svetlih tačaka u srpskoj košarci biti mnogo, a kada to kažem, ja zaista za ovu 2023. mislim da će biti najveća godina srpske košarke ikada. Nadam se dobrom, šta je, što se kaže? Jel meni ili neko drugo? Ne. 2023. godine, ja se nadam da ćemo na svetskom prvenstvu da uradimo čudo. Momcima koji igraju 3x3 svetsko prvenstvo kraja maja, želim naravno da odbrane titulu. Utakmica na Adi.
utakmica naša na Adi, pa utakmica NBA, protiv ovo, da. Kad bude tu na Adi, doći će sam. Ljudi, ja ne znam šta da kažem. A nećemo da ih primimo sve. Imam za vas jedan pol koji će da bude neviđen ikada. Pa i sad ovo. Jel smeš, Kuzma, ovo? Ne smemo uopšte. Ne tiče te se uopšte, da znaš tamo. Ali bih to volao, volio bih da te vidim ovde. Miksa, inače se Miksa vratio, Miksa desi vre, Miksa ima neki notes. Jel učiš Miksa ili hvatiš neke beleške, a? Nije moj. Dobro, Miksa, ugasio je pol. Aleksandre, hvala još jednom za donaciju. Imamo 1600 glasova u polu. 72 Partizan, Crna zvezda, 23%, neko treći 4%, svaka čast. Kako komentarišete dešavanje u Fudbalskom savezu? Ne komentarišemo to, ali ima za komentarisanje, možda kada budemo imali neki onaj neko šarkaški podcast, ali / malo fudbalski podcast, možda damo i neke naše naše mišljenje, ali pa i sad ovaj pol. Da li biste voleli i bili uz nas? Jesi spreman, Miksa, za nastavak ovo? Ne, to je pitanje. Da. Tačka. I ne možeš uopšte opcije. Nemaš opcije. Da? Da li biste ili, voli bili uz nas? Kada bismo pratili Jokića i Denver u live-u u play-offu? U smislu da pratimo utakmice uživo. Jaš mi sve, ja mislim da bih dolazio ovde sam ako treba da gledam u ekran i da se nerviram Jamalu Mareju i njegovim promašenim trojkama. Ja neko je poslao poruku, ali juče si bio, nismo bili nešto na vezi zbog obaveza. Luka Gori 49 poena primaju za poluvreme, za četvrtinu. Jeste, da, primili su od Toronto ili već od koga, ali nema problem sa ovim, nek se Mari ispuca sada i on i Porter. Sećate se da sam upozoravao na mnoge stvari, upozoravao na njih dvojicu u Denveru, ali ono što bih volao da skrenem pažnju, to je da ne paničite, 4 poraza za redom, možda da još neki, nema panike nikakve, dakle, malo se obara forma, malo se neke stvari, nešto se onako vežba, malo se odmara i mislim samo da ovo negativno utiče na ovo što treba da glasi u ta propaganda i ovo sve što se dešava protiv Jokića u MVP trci me iskreno toliko nervira, mislim da me nervira više nego njega i njegov, čak možda i njegovu braću, ali taj Kendrick Perkins, samo ću to da kažem, je išao tako jednom lošom linijom pre ove rasističke karte. On je rekao kao pa on kao namerno ogruva statistiku, što je najgluplja stvar na svetu, jedno i drugo je glupo, ali vidite da su tu bilo dva napada, da je on sada, znači to prvi je bio ovaj, pa nije prošao, pa je sad ovaj, pa će da uleti nešto treće. A vidio sam da se javljaju još neki i da je sada u centru pažnje Joel Embiid, da se gure Janis. Ali dobro, doćemo i do te teme. Da li bi volili i bili uz nas kada bi pratili Jokić i Denver uživo u play-offu? Baš lepo pitanje si to. Ja mislim da sam ti rekao Mikse nešto potpuno 16, ali ovo si ga srokao baš kako treba da ljudi shvate. E, vidi, kad smo kod te neke ideje, znaš šta mi je prošlo malo čas kroz glavu, a zaborio sam da napomenem, a potrudit ću se za to. Sad će uskoro da se dešavaju u Savezu različita takmičenja, skupljući se deca za u 18, u 16, u 20. I danas sam pričao... dolaze ove akcije. I baš bih volao da se pozabavim time i da malo našoj javnosti približim broj klinaca koji imamo u Americi, a ne onih na koleđu. To su već igrači koji su otišli, imaju svoje godine, nego baš oni 18, 19, 20, ti koji potpadaju još uvek u te kategorije, da vidiš šta tamo postoji. Jer sam danas pričao sa Aleksom Panovićem, koji mi je opet spomenuo 3-4 imena. To su prvo neverovatne građe, drugo neverovatno već igraju na nekim koleđima, treće postižu neke fenomenalne rezultate. Šteta da javnost ne čuje za njih, a samim tim i da ih preporučimo, zato što su oni legitimni za reprezentacije svog uzrasta. Šta misliš o toj ideji? Bez veze. Da, nije nešto. Ja sam teo da predložim nešto, u stvari ne smem. Da li da ne smem da predložim? Ali, ajde te pitam ovako. Kuzma, sad kada prećemo na Crnu zvezdu jako brzo, moram prvo da prođemo ove mečeve koji su u toku i koji su završeni danas u Euroligi, ali da li bi ti prihvatio, kada bi ti neko ponudio da pričaš sa igračima Crvene zvezde pojedinačno o
bilo čemu. Zato što mi se čini da je mi potrebno, ne možda psiholog u ovom trenutku kada se pada, ali neko sa kim bi možda mogli da razgovaraju. Priča se tu o vildosinim ljubavnim problemima, ali da jednostavno ti njima preneseš neko iskustvo i da priča, ili bi to tebi recimo kao neka vrsta posla ili hobija, da neki igrači koji su trenutno u problemu, ali ipak su formirani igrači, ne govorimo sad o klincima, pa sad ti treba da ga upućuješ neke radne navike, treninzi, ovo ono, nego misliš da bi mogao da doprineseš nekim savjetima kao bivši Euroligaš i kao bivši igrač Zvezde? Ne znam, ali često sam razmišljao o tom. Često sam razmišljao kao vidim šta nedostaje i ne zato što sam... To te pitam, a ti se desi da vidiš nešto i da kažeš, e, baš bi sad da, mu rekao da, to? Da. Da. Ali ima veze sa košarkom ili ima veze ima sa veze sa košarkom, ima veze sa mnogo čime. Ima veze sa negubljivim fokusom, ima veze sa konkretno šta je mogao da uradi, ima veze sa bilo čime što mi prođe kroz glavu u tom trenutku. I ja znam, sad ljudi kažu da, ja ću sad da kažem, nije stvar u tome ja ću sad da kažem, jer ja sa 25, isto taj kao i taj od 25, to nisam znao. I voleo bi da je bio neki koji je to možda mogao da kaže. Možda onda ne bi saznao u 28. nego u 25. A što tako kažeš šta je sad on tep? Pa čekaj, koliko si ti igrao sezonu? Zato što, ne, potpuno ne. Sezonu igrao Euroleague? Ne, ovdje, da kažem da znaju. Ma znam, ali ovdje ide gradacija, znaš, reprezentacija i ovi svi ostali. Znači, ja samo govorim da bi se ogradio od bilo čega da neko ne misli da sam ja Bogom dan. Dakle, ja ti to sad govorim sa svog aspekta. Ne, znam, ali sad neko, te recimo Vildosa ne zna ko je Vlada Kuzmanović i sada piše, Vlada Kuzmanović je igrao koliko sezona u Euroleague? Tri. Koliko ima tu utakmicu? To ima preko 50 utakmica. Pa ima 50, da. Sa Crvenom zvezdom si imao jednu sezonu igrao Kup Korać. Osvojio, bio... Najstariji MVP. Najstariji MVP. Dakle, znaš, sad on i da čita, da samo ne zna šta ga briga, šta je Asis. Mogu bi da uvaži. A pritom, ako neko prati Zvezdu kroz ovo na Sport klubu si ti si odgledao svaki minut Crvene Zvezde da. Ikada. Mislim od ovih poslednjih godina. Veruj mi, nekim momcima kojima mogu lakše da priđem, kao što je bio Davidovac, kojem kažem, sretnem ga na ulici, kažem, ej, molim te, sledeći put, samo ovo. I to kažem iz najbolje namere. I ja kad to vidim... Kakva je njegova reakcija? Ja kad to vidim, on klimne glavom i kaže, znaš, kao koji sam ludak, nisam, i onda kod to uradi, ja sam srećan. Možda to nema veze sa mnom, a možda sam u... negde skrenuo pažnju na to može. Tako da ispadne fenomenalno. Ali recimo tad kad si bio u Savezu, pa si Jaramaz rekao. Rekao sam ti za Jaramaz. Tako. Jaramaz koji je dva puta uradio to što sam mu ja skrenuo pažnju, ne da bi išao preko trenera, nego onako u prolazu. I pokazao nakon na tebe. Da, pogleda i... Bio još jedan igrač kad si neko što mu rekao, pa rekao je hvala treneru. Tako bi jedan. Bio još jedan. Da. Pod stare dane. Plav je. Pod stare dane. Da. Ovej... Dobro. To mi bežimo od toga zato što je ovde kod nas psiholog jednako da je taj neko potpuno šizofren i da je lud. Tako da teško će zaživeti. Mala digresija, u Pilatesu se davno pojavili reformeri. Znaš šta je reformer? Maltene krevet koji ima sajle i ti pičiš i radiš. I sada hteli su da iznenade ovi kolege iz Hrvatske, hteli su iznenade Bagarića, znaš, kao da on legne tu. Ti znaš koliki da, je on čovjek. Bagarić. Da. I onda je on lego i počeo da mlati tamo i da radi i oni su bili u šoku kako on to savršeno radi. A oni, na primjer, 6 godina to imaju u fitness centru u Chicagu, znaš, a tek se pojavilo ovde. Tako da mi uvek kasnimo, iz nekog razloga kasnimo. Psiholog, pedagog, šta god, savjetnik, kako god, mislim da je potreban, zato što su ovo jako turbulentna vremena zbog broja utakmica i zbog izloženosti medijskom pritisku. Mi ne možemo, koliko god ti i ja pričali, koliko god ja se osvrtao na to, ja ne mogu da zamislim kako je njima, jedino da nemaju ovo. A retko koga nema, je li tako? I da ti ne govorim koliko ima onih dobronamernih što baš nađu nešto loše od tebi. E, vidi ovo, nevjerojatno šta su napisali, ovo neka bljutina. Znaš, to ako si mu drug, to mu ne pokažeš. Da. A ne da mu još sad kažeš da mu staneš na muku. Tako da, a svako može da piše šta god hoće. I mnogo je loša situacija i mi sad živimo trenutno u onome, posle onoga svega što se dešavalo s derbija u nekoj prepisci potpuno van svih konteksta gde neki ljudi stvarno treba da razmisle šta da rade, kako da se ponašaju, a nema veze uopšte sa celom pričom, nego je samo prenaduvano i svako sebi daje za pravo da piše na tom nečemu gde može da se sakrije potpuno iza pseudonima. Žarko, molim te, nemoj da vređaš i znam na kojoj si strani, ali kada se navijači Partizana međusobno vređuju, a i ja sam imao kao neke prepirke svojim, to je bez veze, kada se navijači jednog tima imaju takve nesuglasice, znam da tu ima tabora, ali ajde se držimo zajedno. Ako već ne mogu i Zvezdini i Partizanovi da imaju nešto između sebe, daj bar mi koji navijamo za isti klub,
da ne vređamo jedne druge. Koliko god možda ti imao svoje mišljenje, bi u pravu, kako god, mislim da ne donosimo ništa dobro. Stefi, možda kažeš nešto, mislim da se ne čuješ na to mikro. Šta kažeš? Pa za to što ste pričali za psihologa, znam, slušao sam od DeMar DeRozana da je pričao na podcastu JJ Redika, na podcastu Draymond Greena, koliko njemu bi pomogao taj psiholog ili ti psihijatar. Evo, svaki dan drugačije da gleda, svaki dan da je van od toga svega da se odvoji i da koliko mu je to u stvari pomoglo. Tako da vjerojatno bi moglo i kod nas, a kod nas kad to dođe, ko zna šta će već biti. Stefi, kad ti imaš neki problem, kome se obratiš? Svi imamo probleme, mi koji smo stariji imamo probleme životne sve, ali recimo kada ti se ne trenira, kada ovo, jel to rešavaš sami da razgovaraš sa nekim, da li možda sa porodicom, sa drugarima, kako ti to rešavaš? Pa ili sam, ili sa majkom sve. Da, to je, ja mislim da je to jako bitno. Da, mislim da je važno imati nekome da kažeš. Sad se čuje svašta u slušalicama, mi se sada odjekujemo. Samo, Miksa, samo nešto si, nešto to što si uradio, eto, sad ga vrati. Sad ga, i to dugme ne dire i više. Stavi crvenu etiketu. Da. Ja, mislim, sigurno je važno imati nekoga o kome možeš da se poistovetiš. I sad vi ne vidite uopšte ko je Stefi, ali Stefi je momak koji mnogo otivi naš podcast i tu je sa nama. Ali, na svakoj utakmici. Da, i svako veče i da li učim, da li nešto radim, slušam podcast. Imaš odlične ocene, je li tako? Da. Vidiš ovako Stefana, momka koji tako lepo priča i sve, uopšte ne se ne radi o tome što sad ono, i onda dođe neko i ovde psuje koga god, tamo, vamo, nema i nećemo više da pominjemo. Evo, kum mi je poslao jedan od mojih kumova, jedan od dražih kumova mi je poslao, nemojte više da trošite na njih. Pa ne vredi, ne vredi. Da, kume, pošalji mi da li spaš. Pa i vi da ste slušali sve koji su bili protiv vas, ne bi otišli u Ameriku, ne bi igrali profesionalnu košarku nakon toga. Tako je. Stefi, moj ti je savjet, ako ovde bilo šta krene nešto i ideš u Ameriku, to je svet za sebe, gde je bukvalno ono, toliko je surovo da ako si dobar, imaš sve, a ako nisi dobar, to ti jednostavno kažu na onako prilično surov način. Onako čist posao to. Ma da, dakle jednostavno nije tamo, tako je što se svega tiče, dakle ako si u nečemu dobar, to hoće da oni iskoriste, a pritom si dobro za to plaćen ili imaš stipendiju. Ovde, imam dva pitanja za tebe. Za mene? Aha. Ajde. Miloš Filipović te pita, šta si hteo da kažeš ono o strancima kad je bilo Cirbes? Da, to me ovde sad si pitao. To je jedno. Kako misliš o strancima? Misliš o za Cirbesa konkretno? Pa da, kad smo pričali o strancima, da. Zvezde i Partizana, pa si spomenuo. I drugo je, da li smo mi čuli, i ti i ja, da li Mirotić menja sportsko državljanstvo? Ja nešto... Šta da menja? Sportsko državljanstvo. Da bi igrao za Srbiju. Ma ne može, po pravilima FIBE ne može ako igrao jedno za jednu reprezentaciju. Ne, prođe određeni broj godina, može. Može. Želim biti uspeo za Francusku jer nije igrao ništa za Kamerun. Ali on je naturalizovan. Pa da. Sve jedno, neko nije ništa igrao za Kamerun. Pročito ja članak u Dadoš gde kažu ne može Mirotić da igra zbog toga i toga i toga. Fibina okay. Pravila su ta. Nema ono kao prođe 5 godina nego ne znam šta. Jednostavno ja sam, ako je taj tekst, opet ne mora da znači da je on. Ne, ja znam samo da je samo drugačije za naturalizaciju. Mislim da jeste, ali nisam ja siguran. Ako Luka i Kuzma mogu da predlože pesmu ili knjigu, kako je moguće da škole ne mogu da organizuju odlaske u pozorište, klubovi, neke promocije po školama za porodične karte, odmarate na moze. Hvala puno, Ivane. Ja mislim da ima škole organizuju, znam ja da moj klinac ide često u pozorište, da idu i na utakmice, da idu organizovano, nadam se da to nije jedina osnovna škola koja to radi, da je to na nivou opštine, grada ili već čega. A hoćeš Kuzma na kraju da preporučujemo... Na kraju ćemo. Dakle, da. Preporuke ćemo imati sa svih strana na kraju. Kuzma, da ja ispričam ovo za Cirbesa, pa ajde, kupu. Ajde. Pa ne znam šta si hteo. Kraj u kom sam ja. Nemoj da puc. A, dobro, Cirbe sad nije tu. I Cirbe se već dugo ima devojku. Ali, bio jedan period. Dakle, ja sad živim u zgradi gde je Cirbe živo. I živo još jedan igrač Crvene zvezde, ne znaju da mi objasne koji. Dakle, ko je sa Cirbesom bio play afroamerikanac. Ali Cirbes kad je bio tu, to je prilično mijena zgrada. Ali je bilo puno problema sa devojkama koje su dolazile ispred i zvonile interfon svima kako bi našla majka Cirbes. I kažu da je Cirbes bio fenomenalan komšija, ali da su imali probleme zato što su morali čovjek valjda na treningu ili nije tu i onda one jure i sve, tako da je Cirbes očigledno bio veliki šmeker, da se ogradim pre nego što je ovo sva. Ili on već bio u vezi, ali su te devojke dolazile u svakom slučaju, tako da je to kultna priča iz grade, odnosno iz kraja gde sam ja, da se dešavalo tako noću, samo da viču ispred prozora, Cirbes, on niti je tu, i onda ljude bude. Eto, to je što se tiče majka Cirbesa. Eto, natrali ste me na to. Neće biti nikakih posljedica, neće Cirbes da zove iz Porta ili već gde igra.
Jer njegova devojka, ne daj Bože. Ili imaš neko pitanje za mene? Rekao si jedno ili imaš jedno? Pa drugo je bilo za Mirotića, ništa. Jeste. Dobro. Vidim da ovde sada govorite da je dobio Real. Dakle, Real je pobedio Armani. Ajde da krenemo u utakmicu po utakmicu, pa ćemo ajde posle da pređemo na Zvezdu. Dakle, Monaco je pobedio Virtus 81-68. Meni drago, rekao sam na početku, zato što može očigledno bez Mike'a Jamesa. Opet Virtus nije neki tim koji je sada, ne znam šta, neka snaga u Euroligi. I mislim da Virtus sa ovim porazom sebi baš otežao situaciju i eventualno da uđe u tu trku za top 8. Kuzma, Monako, nismo gledali ove meče zašto smo jednostavno radili da, sada. Da, ne možemo da... Ćemo, ja kad dođem kuću uvijek volim da vratim ovo. Prvo to ćemo pa možemo sutra nešto što nam je palo, ali čim nema Jamesa, sve je bilo normalno. Ne možemo nađemo ništa nenormalno. A lepše igre. Jesi očekivao da će da ga suspendu? Ne, ali se sećam šta si ti pričao, da je druga godina kritična. Druga godina? I to ovaj period negde, ne znamo zašto, kaže samo kršenje discipline, šta to može da bude, a da dovede do toga, a da nije prekršio do sada, to mi je malo čudno. Da, da. Za koga radiš ti ste sigurno da mimo Partizana i Zvezde? Pa za Barcelona, zbog Kaline, zbog Mirotića i tako. Žalgiris Olimpijako 72-74 pobjeda koja znači Partizanu, pritom je Žalgiris, to sam malo čak i uspeo da ispratim ovde što se tiče rezultata, vidio sam da su se vratili u posljednjoj četvrtini. Kuzma, ovo je dobro za Partizan iz dva razloga. Prvo, Olimpijakos će sada onako prilično, ne mogu da kažem, opušteno ući u meč protiv Partizana, zašto su oni već ovde. Ali su, da, sad su ali gore. Vidiš, recimo, ta situacija da prve četiri ekipe na tabeli nemaju koga da ciljaju, kao, znaš šta ti kao ciljam zato što je na sedmom mestu ovo. Pritom se ne zna ko će biti gde, ne zna se. A ja mislim da sada iz ugla Olimpijakosa kao da izbegnemo Partizan ili da izbegnemo Makabi, ja, znaš, jednostavno nema Baskonija. Tu ništa, nema da tu ništa. Oni, prva četiri kad obezbede i matematički, oni završavaju da tu, uopšte ih ne zanima. Zašto imaju prednost domaćih trenera? S kim će biti, to ne mogu da znaju sve da i do posljednje kola. Pa čak u slučaju Zenita u jednoj sezoni i posle posljednje kola se saznalo ko je osmi. Ali samo ti završim, ovaj, teo sam da kažem za Jamesa. Jedino što može da se desi, da su našli da je spremao ostavku svima. Dakle, on, da je on imao jedan plan da smeni apsolutno sve i da mu oni onda ovaj, udare kontru. Ali James koji ovaj, je toliko hvalio Bradovića kada je došao umesto Mitrovića, konačno smo dobili trenera koji vlada slačionicu. Da, a onda ti Obradović kaže, vidjet ćemo se u slačionici, ali toliko bih volio da Obradović zagrmi jednom na njega, samo da vidim njegovu reakciju. Dakle, ja mislim da on možda jedan onaj tip kada bi krenuo na njega koliko što je krenuo na Renfro, da bi se povukao, znaš, da ne bi možda krenuo, da možda ima granicu, ne delo mi da je... Milan Jovanović kaže da su Bacon i James posle utakmice pao Monako, otišli u grad i napili se i zbog toga su obojica sankcionisani. A da Bacon nije došao ni na trening. Eto. Ja koliko znam, on je isto imao probleme kada je valjda u Sancima bio. On je prvi igrač koji je popisao iz tuve kontrakta i startao i sve i isto se bio problem. I rešio dva meča, da, u Phoenixu je rešio bio dva meča. I onda ga samo odjednom izbacio. Tako je, isto tako u New Orleans kada je prešao isto kao James i odjednom ajde ti taj dvostak. On odlično igra, ali van terena ne može. A isto znam za Monaco kada je bio isto, na primjer prošle godine kada je igrao protiv Zvezde, nije hteo ni sa kim da se slika, samo je otišao iza ulaza i onda je pomoćni trener kao izvinjavao se ovi deci što su čekali, pa mi je govorio kao on je kao malo drugačiji, kao umoran i kao ne može slika. A svi ostali su hteli. Mavre, James, ko James. Mislim da je bilo najbolje da Obradović napiše neke memoare za 20 godina i da jedan chapter posveti Jamesu. Luka, ako te bude zvala Cirbesova devojka, ostavit ću ja Kuzmi broj pa joj samo prosledi. Ljudi, samo kažem da su ga mnogo volili u tom kraju gde je živa. Idemo dalje. Sljedeći meč o kojem ćemo pričati je duel Maccabi i Baskoni. Ja moram priznati da me Maccabi iznenadio ovom serijom 93-79, ne mislim na seriju protiv Baskoni, nego sada su oni ozbiljni konkurenti za top 8. Nisam očekivao kada su onako sklopili taj tim. I sada ću 16. marta u 23.07 da kažem sljedeći. Ne znam da li sam sanjao, ali u jednom jutru sam se probudio sa tom idejom, možda je nešto snoli. Nadam se, a imam i osjećaj da će Aleksandar Džikić u nekom trenutku za 5, 10, 15 godina biti trener Maccabi. A te ćeš za toliko godina, bit će on sad ne, da, pa da ne bude sad kažem da će biti sledeće godine. Ali ne, znate daleko kako Maccabi funkcioniš. I igrače i trenere koji su tu, znate kakvu energiju ima Džile. Ono što bih ja volao da ga vidim tu, pričao sam da sam se dva puta susreo sa njim, 97. na junioru, na kampu juniora na Zlatiboru, kada je bio, on je mislim da je tada bio, da je prelazio da bude
da je bio pomoćni u Beovuku, pa je trebalo da da li već postao prvi trener i Džile sa imao je naoče, imao je Rajf i imao je mnogo bunije u kosu nego i sada. I manje kila, sigurno. Ovaj, mnogo manje kila. Nema brade, nema ničega. I bio je mnogo veliki šmeker i dao mi je neki nadimak, ja ne mogu da setim kog, da je trebalo da budem igrač kampa. I svaki dan sam išao dole iz hotela Kikinda ili gde smo već bili, spuštao sam se dole u centar koji je bio potpuno drugačiji centar Zlatibor nego sada, imali ste dakle trafiku, neki butik, prodavnica i baka koja je prodavala one sladolede na točenje. E, i šta ja uradim? Ja, pošto je bilo malo para naravno u tom periodu, i kupim Tempo da čitam i uvek od babe sladoled. I naravno, razbolim se u toj meri od tog sladoleda, da je bilo povrećke, da je bilo svega i svačega i onda su morali dođu po mene, ali sam imao neko trovanje i nisam stigao da primim tu nagradu za najbolje igrača, ali Džileta sam posle, susreli smo se kad sam učestvovao u nekom takmičenju za kucavanje i uvek, i pričao sam, recimo, ja se zaletim za kucavanje, mi kaže, on mi daje mi instrukcije tokom zaleta, kaže, ne, skači levo desna, bolje skači ovako, idemo ovako, dakle, Džile jako deluje onako da je, ne znam šta, eto, ta dva kontakta sa mnom su mi prilično značila u potpuno različitom periodu. Sljedeći meč u kome ćemo pričati je Valencia Fenerbahče 82-80, ne odgovara Partizanu. Valencia i dalje u igri. Kuzma? Ne valja, ali dobro, mislim, polako će se kristališe, sigurno da neće svi rezultati ići kako se očekuje, međutim nije to ništa strašno i mislim da Partizan kada ako odigra ovako kako je odigrao i kod kuće može da bude mnogo da i dalje bude konkurentan i da i, ne mogu da kažem da možemo da očekujemo sve pobjede kod kuće, ali kod svake utakmice Partizana će se gledati i to šta se dešava na drugoj strani. Da. Dobro. Kaži, Stef, nešto si teo da kažeš, priznaj. Pa teo sam da vas pitam, koliko pratite mlađu košarku, pošto je bio turnir mini kupa Radivoja Koraća? Vama sam poslao. Nekoliko bi želi, iskreno da ti kažeš. To je igrao moj drug, moram da ga pozdravim, Mirković, Živko. On je igrao Partizanu, mislim da ima i najviše poena, to sam poslao Kuzmi u tom finalu. Izgubili su, ali on je isto iz Pančeva, to je moj komšija, pa čisto da ga pozdravim ako gleda. Ne stižemo da pratimo. Ne stižemo da pratimo sve što hoćemo. Ono što je mene danas iznenadilo, ali eto, sada pre nego što krenemo na Zvezdu, možemo malo i to da prokomentarišemo, ali jedna vest koja se pojavila je sledeća, da je jedan mladi momak u Hrvatskoj, zove se Toni Grama, ima 13 godina, ima 12 godina igra u uzrastu 13 godina, postigao 73 poena u pobedi Novog Zagreba nad Cibonom 94-73, da. Dakle, da, 73 poena kao protivnički tim. Da, Kuzma, nešto je mnogo trojki, preko 20 trojki. Da, pazi, 12 godina. Koliko Kuzma kada u tom periodu neko se tako istekne? To ne mora da znači apsolutno ništa za dalje. Nema. 12-13 godina, ali evo u slučaju Luke Dončića, on je već sa 14 godina bio što je bio i sa 18 Euro Liga. Ekstrem. Fantastična priča. Ajde, ponovo ću ispričati. Kada Voja Vezović kaže na pitanje ko je otkrio Dražen, pa sad Moka je bio igrač i trener u Šibenki, Voja Vezović je bio prvi trener Šibenke, dakle to mu je bio prvi posao i kaže ne mogu ja da se sad raspaljam ko je prvi, kaže ali ajde da ti kažem, nismo ni ja ni Moka, znaš zašto nismo? I sad mi svi da čujemo, pa otkrili bismo još jednog u ovih 40 godina, tako da od Dražena do Dončića je prošlo mnogo godina. To su ta dva ekstrema koja su sa 16-17 godina poremetili sve neke sva neka verovanja i ubeđenja. Nema treći u Evropi na tom nivou. Tako da je to kad se desi, desi se. Da li ovaj momak od 12 nešto buduće, na šta se desi sa detetom u 17 godina? Zaljubi se, kupi gitaru i krene da izlazi sa društvom tamo vamo. Tako, izazovi u velikim gradovima su veliki. I kakvih je igrača bilo. Evo recimo ovaj mali što ima indeks 1.200.000 u Realu. Konkretno hoću da te pitam, igrači kada se tako istaknu 12-13 godina, koja je najbolja sredina za njega? Da li da ide u taj neki
veliki klub gde ima sve uslove, a gde su skupljeni timovi iz celog sveta, ili je dobro da bude na nekom svom lokalu? Pitanje je da mu je lokal. Naprimjer, da. Tavares da je ostao u lokalu, prodavao bi šta je prodavao. Riba na pijaci. Pa da. I sad, ja mislim da je on radio kao Neno. Ja mislim da je on 20 sati dnevno radio. Da bi postao ovo što jeste. Jer njegova prva sezona je bila potpuna neartikulisanost. Nije znao gde je slačionica, gde je bilo šta, šta se dešava na terenu. Sav je mlatarao. Koliko je on napredovao, ali to je jedan veliki rad koji je potpuno posvećenost. Ti kad gledaš ovaj, pojedine igrače koji veruju u sebe i veruju da je to jedini put, i to mu je iz nekog siromaštva jedino opredeljenje. A ej, čoveč, možeš ga napraviš gde god hoćeš. Tako da tu sredina, koliko poverenje u trenera i koliko posvećenost tome svemu. Gro američkih igrača je živelo u užasnim uslovima. I ti kad znaš koliko su trenirali, nije čudo što rade ono s loptom. Jer je bukvalno sve vreme svog života proveo u tom. I uspeh oko njih. Koliko ima timova? Jedan u... svake godine 60 uspeh. Pa da, 60, i to ne uspe 60. Nego 40 to je. Ma kakvi, da. I onda ono pitanje kolika je prosečna godina, prosečna karijera nego NBA igrača 6 godina. A ti znaš, bar ove Hall of Famere iz glave, znaš 25 ljudi koji su igrali po 15 godina. Znaš si kad je 6 prosek, koliko je onih sa po jednom godinu? Šifra, imam pitanje za tebe, Kuzma, šifra 17, ako zaboravim koja, ali moram prvo da se ovde javim. Dule, drago mi da si tu. Dule, evo, opet da se vratim na ovo, bez želje da asociram na te koji su, uopšte da podsjećam na te koji su pravili te čude u četu, ali Dule, ti mi reci kako ti se sada sviđa čet. Deluje da je prilično čist. Srki je to onako pročistio ozbiljno, sad se miksa ovaj, tu bavi onima koji unose neku nervozu, ali ono što mi je teško palo, prethodnih dana sam razgovarao sa dosta ljudi koje sam sreo, neki znam od ranije kao Duleta, i onda kad mi on rekao, kaže da mu bilo teško u četu da ono prati i da mora da gasi, pritom je reč o dečkiću koji je mlađi od Stefana, ovaj, mi je baš bilo teško. Onda sam zmišljao šta smo to dozvolili da neko koji stvarno onako reaguje emotivno i koji ima potpuno neverovatna razmišljenja za jednog mladog momka i kaže da mu ono baš bilo teško, teško mu je palo da čita sve one gadosti. A onda sam sreo Lazara Hristova, predao sam mu dres i on je bio sa devojkom i sa psom, izvini Lazara ako ste pomenuo, nisi hteo. Momak se neverovatnom energijom, mnogo lepa priča njega i devojke, kuca im je bilo tu, jedan od lepših susreta koje sam imao eto poslednjih nekoliko dana, bilo je zaista divno, ljudi se javljaju, mašu, imaju svoje ideje, hvale, tako da hvala vam puno za to. Kuzma, jesi spreman za pitanje za šifru 17? Jes, Chris Malin. Ne, nego, kad si početi da treneš košak? U kojoj godini? Ja znaš da mi je strašan problem da se setim, majke mi, ali je bilo nešto 15, 16, 17? 17 i po, ja mislim da je 17 i po. Kako misliš da bi, koliko bi bila drugačija tvoja karijera da si počeo kao svi tada od 10 i 11? Ima dva pravca. Jedan da odustanem, da odustanem, i drugi da bi neke stvari mnogo bolje radio. Neke vrlo bitne tehničke stvari. Ali da ti kažem jednu stvar, ima jedan interesantan razgovor mene i Žareta Čabarkapa. Završavamo trening, ja ga gledam onako onolikog i prolazi pored mene i nemam pojma zašto. Ja u tom trenutku, to je moja treća godina u budućnosti, dakle to je 2002. Ja imam 31 godinu. I pogledam ga onakvog i kažem, Žare, koliko ti treniraš? A on kaže, 13 godina, isto kao i ja. Ali on ima 23 ili 20, ili 21, krenuo od 8. Na primjer. Znaš, ne može, to je zasićenje jedno preveliko. To bi značilo zaista ceo život. Ja sam imao tu sreću da nisam, a onda sada, evo, čisto onako za svakoga nek pomisli kako bi izgledalo da neko danas počne sa 17 godina i uradi bilo šta. Jako je teško, i tad je bilo jako teško, ali imaš nešto u šta veruješ, imaš neko strpljenje, imaš mogućnost da podneseš i pravdu i nepravdu i sve što ti se desi i povrede i sve i da istraješ o svemu tome. I iskreno ti kažem, tad kad sam odlazio iz OKK Beograda u Beočin, ja sam mislio da sam, da je to za mene NBA. Dakle, to je bilo ono, uspeti ili Ja ili bum. Da, znači. I otišao sam sa takvim stavom tamo. Ne sa stavom da ja ne pričam tamo ni sa kim i glumim neko ludilo, nego sa stavom da bi neko mene izbacio iz ekipe, moram mnogo da se potrudim. Da, i za kraj, što se tiče ovih rezultata, Real je povedio... Real Armani 91-87, dakle prekinuta serija Armanija, Asvel Panathinaikos 82-86. Šta mi je Kuzma, će zadržati ovog Seferisa? Pričate kao da je Laso već potpisao. Ja sad neću, zamisi. Uzme on i dobije sve svakoga do kraja sezone. Ma kažu, dobro si. Evo ti jedan bonus.
Vrata su tamo. Suvlaki, imaš dva suvlaki. Zove nas, ako nešto treba, zove nas, tu smo za tebe. I Coca-Cola ako uzmeš dva komada. Da. Raspored Partizana. Ono što je jako zanimljivo i jako dobro za Partizan. Partizan nema meč u ABA ligi sada. I Partizan ima da odmara do Olimpijakusa. Dakle, potpuna priprema i potpuni fokus za taj meč kreće već večeras. Dakle, 24. Igra Partizan, to je praktično za 8 dana, odnosno to je petak naredni. Tako da Olimpijakos dolazi u Beograd, posle toga Partizan igra protiv CDVite u nedelju, pa onda u Euroligi igra protiv Barsa i Reala. Da vidimo kako će sada biti, pošto sećate tog mini turneja po Španiji, kada je Partizan izgubio od jednih i od drugih, znamo što je bilo u Barceloni, onda ona nevjerojatna četvrtina Partizana i poraz od Reala posle preokreta u drugom poluvremenu, zatim Partizan gostuje FNP-u, pa dočekuju Gokeu, i onda ti mečevi na kraju Euroligi protiv Monaka i Panathinaikosa. Ja se nadam da će Partizan obezbediti top 8 i pre meča protiv Panathinaikosa, ali u svakom slučaju će taj meč biti jako bitan, da ako je već u top 8 da možda skoči za neku poziciju, tako da će biti jako, jako zanimljivo pratiti Partizan do kraja ove sezone, u regularnom dela sezone u Euroligi. Nenad KG je tu, drago da si opet sa nama, izvini za banovanje od strane Mikse nije znao da će biti to tako, da si bio sarkastičan. I dopušta se Kuzmi, tvoj komentar kaže, Branko Lazić bio zver u tim godinama, apsolutno nadmoćno delovao, davao po 55-60, svi verovali da će biti bolji od Rakočevića i Vlade Šipanovića. Pitajte ljudi koji su gledali Lazića tih dana, odnosno tih godina. Jesi ti sećaš Lazića iz tog perioda kad je bio klinac, sam? Ne. Ja sećam da su on i Andreja Milutinović bili neviđeni. Mislim da ne igra u Zvezdi tada. Ko? Lazić. Ne, u FNP-u kad je mi bio... Ali nećem se ni u FNP-u, ja sam izašao iz zemlje 2002. Kao klinac, ja sećam njih dvojica. Ja sam slušao, Čović je pričao da su oni zajedno bili u toj generaciji. Oni jesu, 2002 je moja posljedna sezona u Srbiji. Ali nevjerovatno Milutinović, Andrija Milutinović biš? Milutinović, da, jesu. Da nije napravio karijeru, nije približno kako pa, se očekivalo. Znam da je on u jednom periodu valjda bio u Rumuniji ili već gde. Ne znam gde je sad. Kuzma, prešli bismo na Zvezdu, a već smo stigli do 700. lajka. Ajde onda puci. Hoćemo da ispalimo neki lajk. Hoćemo. Zanimljivo je, kaže Miloš, zanimljivo je na primjer porediti Dražana i Luku koji su rano eksplodirali i Bobija Marjanovića koji jako kasno ušao u ozbiljnu košarku. Pa mislim da ima i do pozicije. Uglavnom ti, ono, dešava se ti afrički centri, ono, počeo sa 18 godina, pa odjednom s 20, eto ga već u NBA ligi. Da li je njima lakše, Kuzma, da te neke, kada si visok 2.15, imaš nekog smisla, da li je lakše da ti prođeš te neke najosnovnije stvari nego nižim igrači play? Nije reću ti jedan paradoks koji se desio. Dakle, desi se da sa ekstremno visokim ne radi se tehnika. Aha. Jer ga koriste za aj sad ti si tu najviši pa daj mi da pobedim utakmicu. Tako da se dešavalo da pojedini visoki igrači ne odrade tehniku za niske igrače. Stefane, hvala ti što si došao. Pazi glavu. Hoćemo sigurno, samo da brineš kad imaš vremena. Dobro došao. Da pričamo o NBA-u, tome sam da. To. Tako da tu se dešavalo da bude preskoka. Ne kod svih. Naravno, nije bilo pravilo, zato što smo imali ozbiljne vizionare, tako da su svi naši treneri tog vremena voleli da teraju igrače, pa su i Ćosa svojevremeno, i Divac, i svi živi znali da driblaju, ili tako, i to ne sa nekim teškim problemom. Prema tome, bilo je ipak igrača koji su ispušteni i to može da dovede kada imaš nekog tako dominantnog. Kad je dominanta na niskoj poziciji, na nižoj poziciji, to je poezija, to onda možda ga naučiš što god hoćeš. Kuzma, da igra u Partizanu, bili bi prvaci Evrope one godine kad smo ušli u F4. Kad si baš ti pregovarao sa Dicom u Partizanu? Koja je to bila godina? 2001. na 2. I kritikujete Kuzmu, a Kuzma je ovde već ispričao jednom. Druga na treću. Već ispričao jednom da je, dakle, našao se sa Dicom u šansi, ali tako beše? I rekao, neću se ima s Jurim Smuletom Vrdalovićem, si tako rekao da nije Vule. Ćao, Stefan. Ćao, Stefan. Ne, da je prosto velika razlika između mene i njega. On je bio najstariji, mislim, on. Cela plejada tih igrača je bila izuzetno mlada. Kako da uđeš u trening sa 32 godine i da im pariraš? Nije moguće. Da. Razmišljam da pozoveš Divca u podcast i da mu kažeš ono što si mi pitao, prihvatam sad. Hoću sad igram u Partizan. Like broj 800, svaka čast ljudi.
Dakle, free bet pitanje će biti, hoćeš treći da bude u vezi Zvezde, a da ovo sada bude neko... U šta neko... god hoćeš. Pominjamo te visoke igrače koji su recimo iz Afrike i tako samo sa 17-18 godina se pojavi neko, znaju da bude takvi u Aziji, odjednom se pojavi neko, nikada nije trenirao, odjednom trener. Film koji se bavi takvom pričom, u kojem glumi Kevin Spacey i pronalazi tamo negde u dubini Afrike, pronalazi jednog igrača, komedija u pitanju, kako se zove taj film, možete da odgovorite na engleskom ili na srpskom, i ko odgovori tačno, i na nemačkom možete, dobije free bet. Da. Dakle, kako se zove film u kojem glumi Kevin Spacey i u kojem glumi jedan momak koji je, ja mislim, čak imao neke dodirne tačke sa ovim, sa košarkom, ali nisam siguran. Tako da ćete vi da nam kažete kako se zove taj film. Ja sad čitam da su momka jednog posle tog filma da su ga nešto napali, izbili nožem. Nisam znao. A ovaj, da vidimo, inače možda ugasiš ovaj pol miksa. Da li biste volili da li biste bili uz nas kada bi pratili Jokića i Denver u live-u? 78% da. E, gotovo onda. Sad smo se zeznuli. Film se zove Arab Dare. Tako je. Leo Armando je odgovorio prvi. Leo Armando, već znaš kakva je procedura. Šalješ na lukekuzma@gmail.com. Ne znam što si ovdje odgovorio 21. Da li to neki drugi naziv za taj film? Ne verujem. Zove se Arab Dare. Kasnije je to dobio taj nadimak i nosio onaj momak koji igrao za End One, koji je zaista neverovatno zakucavao. I to vam je to što se tiče drugog free beta. Da, pitaju da li je nekome uplaćen free bet od ponedeljka Kuzma. Nije. Nije Kuzma stigao da se bavi time, ali bit će uplaćen, znate da to kad tad bude uplaćeno. Ali ovih dana je bila... Danas je druga serija, pa ću sutra pošaljem sve, pa će sutra biti uplaćeno. Biće, dakle, ovaj... Ako nekome nešto ne legne, uvijek podsjetite ili već kako, da, ali ovih dana je zaista bilo je stan i pan. Luka, kad je podcast u ponedeljak? Sale, u 21 čas. Budi sa nama, ovaj, hvala ti puno na svim donacijama i što si mnogo pomogao za Maju. Ne znam da li si sa nama od početka, ali nažalost Maja više nije sa nama, a ti si ozbiljno pomagao i slao na PayPal. I Urušu i Maji, zbog toga ti hvala neizmjerno. Voli bi da budemo tvoji gosti u Americi i moja želja je da to bude tako. Gde beše sala? Sala je prelazi iz Aleja u Summerlin, gde ne bi volao pokrenuti, dolazimo u komšiluk. Ali da ti ne platiš ništa, to je uslov. Tako da tebi ako odgovara ti reci. Ovaj... Onda ne možemo ove nedelje, već sledeće. Da, i ješimo samo ovaj, onaj fast food koji je jeftiniji, ali vidjet ćemo stvarno da ostanimo i to. Dolazimo do Crvene zvezde, da kažem da Crvena zvezda igra sutra protiv Barcelona u 20:30, još jedan meč se samo igra u tom terminu, to je duel Bayern Alba, dakle nemački derbi. Kuzma, Barcelona Crvena zvezda je utakmica gde Crvena zvezda traži, ajde da kažem, tu slamku borbe za top 8. Sve što se dešavalo u posljednje vreme, dakle svi ti porazi, da li bi mogli da se bar na trenutak zaborave i obrišu ako bi zvezda pobedila jednu od najvećih ekipa u Euroligi sutra? Da, ne bi mogla se obriše, ali bi bilo divno, zato što pokazuješ i ozbiljnost i pripadanje Euroligi i sve to, i jedna ozbiljna utakmica je potrebna, koliko je ona izvodljiva, ne znam. Opet, posmatrajući Zvezdina prva poluvremena unazad četiri utakmice, to i ne izgleda toliko loše, ali završnica bude potpuno naopaka, naravno ne samo krivicom Zvezdinih igrača, već i dobrim igrama protivnika, ali već postaje nekako viđen scenarij, što naravno da ne valja i stvara ozbiljnu pometnju i ozbiljnu psihološku blokadu kada uđeš u treću četvrtinu i razmišljaš, e, samo nemoj ponovo ono, a ono baš ono, i onda potoneš. Tako da tako su i delovali. Ajde vidimo koliko će uspeti da se oporave. Neke najave su da nema Nedovića, što ako je povređen ima mnogo više logike da ne ide nego da ide.
neko to može da zameni i da iskoristi, ali ako i Dobrić povređen, onda je tu već malo problema. Ako i Lazić još uvek nije u sastavu, onda su to već nagomilani problemi i ne znam koliko može uopšte da bude ovaj, uz maksimalnu potrošnju, koliko može efekta da bude, a pritom Barceloni potrebno da oni obezbeđuju svoju poziciju, tako da sigurno neće naići na neku laganu utakmicu, a svakako ih čeka ipak neke obaveze koje neće preskakati. Oni igraju ove nedelje i ABA ligu, a s druge strane ipak utisak mora da se popravi i da Zvezda dođe do još koje pobede do kraja sezone u rasporedu koji nije pretežak, ali sad više teško je reći šta je preteško, šta nije, jer i neke utakmice protiv niže plasiranih timova su izgubili, a sad odlazak u Barcelonu bi bio, ali ne van serijsko iznenađenje kad bi Zvezda pobedila. Dobra ideja, ali ne znam koliko je izvodljiva. Ivan Ivanović donira ponovo i kaže, ako od mene da gostujete u Majamiju. Kad krenemo na turneju, prvo po Skandinaviji, pa onda po Americi. Bato, pa kad onda obiđemo ove naše koji su u Kini i u Koreji, ali stvarno, sad pišite vi koji ste izazili. Ali sever. da, idemo i ne vraćamo se odatak. I odatak radimo podcast. Tako je, ali cenzurisan u toj meri da ono šest minuta podcast. Dobro večer, doviđenje. Da. Ako ne budete prenosili, neću gledati playoff NBA jer ću spavati ovako, kada prenosite, ostaću budan i gledat ću. Sale. Pa spavaj čovjek. Sale. Nemoj takve ultimatume, zato što može stvarno da se desi. Ajde, vidjet ćemo. Ako Denver stvarno dođe do velikog finala, onda obećam. Ima da sedim ovde, da zamolim Srkija i Miksu da mi uključi kameru i da pričam sam. A ove, ako dođe, eto, možda čak i do finala Zapada, gledat će se. Ja ti kažem nešto vrlo interesantno. Kad smo počeli da radimo podcast, ima 11 novih ljudi prati na Instagram. I hvala svima što su tu. Da, ljudi, zapratite nas na Instagramu. Luka i Kuzma, nam Instagram donje crte su tu negde prisutne. Napred i nazad, dakle, Luka i Kuzma na Instagramu. Momak koji radi u Americi, TikTok radi to jako dobro, dakle ima i Luka i Kuzma TikTok. Ono što bi mi voli da imamo više pratilaca u ovom periodu, zato što sam ja zamislio prilično neizvodljivo da za taj 150. podcast 20. marta dođemo do 20.000 subova. Tako da ćemo tada pozivati... 500 po danu. Tako je, tetke, šurnjaje, preksutra 500. Da, ciljem je da za početak pređemo 19.000 do tada. Tako da ovaj, vi koji niste subscribe-ovani... A onda je sve moguće od 9 do 12 u ponedjeljak. Čekaj, dubacim neku laž. Dakle, vi koji ste subscribe-ovani, koji ste sad subscribe-ujete, kada budemo bila ova utakmica u Beogradu, za vas ćemo spremiti posebnu nagradu. A ne znamo kako, vi samo dođete i kažete, ja sam taj. E, a nećete verovati šta vas čeka u ponedjeljak. Da, kao, ako se subscribe. Ako ne, onda nećete vidjeti. Samo vas, imat ćemo poseban podcast za vas posljednjih 15 minuta. To onda nećete vidjeti. Kaže Milan Bršanac, naš, da Nedović nije otputovao. Da, to smo čuli. Kaže Sale Ristić, hvala brate, bit ću sa vama u ponedjeljak, vi plaćate kad ja dođem u Beograd. Ne plaćamo, Sale, ti kad dođeš u Beograd, znači, samo od tvoje love, znači, možemo te vodimo u provod gde god hoćeš, po kojim god hoćeš restoranima, samo od toga što si ti dao. Ove, i kažem ti hvala ti puno, ali će nam trebaće nam podrška za 150. podcast. E, što se tiče onako... nekih stvari koje su ostale ovaj, u negde i ljudi zovu i pitaju s punim pravom. Evo danas sad je došao, ovaj, Stefan je došao po svoj dres, stvarno nisam stigao da isporučim dresove, sutra krećem sa isporukom u Beogradu, imam mnogo dresova kod mene, hvala svima ponovo što su se angažovali. Sutra ću prvo ove u Beogradu, a mislim da ću do petka i da pošaljem šolje, dresove i sve što ide za Niš, Suboticu, ima još mesta gde to ide, tako da da ću se potruditi da u naredna dva dana sve to pošaljem i da budete spremni, makar što se tog dela tiče, za utakmicu. Da, ja treba da se vidim još sa vama i neki dresovi su kod mene, već smo stvarali kontakt i eto, momci, vidimo se ovih dana, takav je bio dogovor. Imamo, šta još, imamo dakle, što se tiče meča Crna Zvezda, Barcelona, čuo sam izjavu Lazarevića i potpuno se slažem sa tim da svi igrači treba da se sete onog prvog meča, koliko je Zvezda igrala dobro i na koji način je izgubila, dakle, ta nagažena linija. To su neki momenti koji remete sezonu. Možda se ništa ne bi desilo u te utakmice, možda bi. Zato što je bio ozbiljno dobra utakmica, ozbiljno dobar napor proti jedne od ipak ekipa koji opet pretenduju za F4. I koliko god ne želiš da se ispumpaš na takvoj utakmici, možda bi ta pobjeda značila.
u nekom segmentu naboja, želje, vere i svega ostalog. Tako da zabole to i toga moraju da se podsete samo zato što je ispušteno nešto stvarno dobro, nešto veliko. Iako ti znaš da ja nisam pristalica toga pobediti Barcelona, izgubiti dva puta od Albe, ne znači ništa, možeš da se slikaš tom pobedom, osim kažeš, te godine smo pobedili ove. Tako da to je bila nešto što je nedostajalo Zvezdi, a opet su skinuti skalpovi svim ekipama. Zvezda je svakog pobedila po jednom i gubila. Ihaj! Nazdravlje. Tako da, ajde da vidimo kako će u kraju to da izgleda, ali bilo bi divno da Zvezda dođe do nekog ozbiljnijeg procenta zbog satisfakcije, jer bilo je dobrih partija, bilo je onih loših. To je sastavni deo ovako dugačke lige. Niko ne može da se pohvali da igrao samo u jednom smeru. Tako da, svakako ima još dovoljno vremena za neki dobar utisak i da te utakmice posluže za neku završnicu ABA lige koja sledi. Pratili smo ove sezone toliko Barcelonu i naravno pratili smo pre svega taj meč protiv Zvezde i ono što se dešavalo protiv Partizana tamo, tako da dobro poznajemo taj tim. I nekako kada se setiš neki tim, odnosno kada pomisliš na neke timove u Euroligi, postoje igrači koji ti prvi padnu na pamet. Recimo, zbog onoga što se desilo Zvezdi protiv Reala, kada kažeš Real, prvo je što ti pada na pamet je Tavares. Kada kažeš Bayern, tu ti je nekako Luča. Kada kažeš Efes, tu su Micić i Larkin. Uvek imaš tako nekakvu asocijaciju na igrača. Kada kažeš Barcelona, ja mislim da prvo pada na pamet Nikola Mirotić. Ali ipak je to jedan tim koji ima toliko dobrih igrača na svim pozicijama i opet deluje da nešto neštima. Šta misliš da će sutra biti najveća opasnost po Zvezdu? Da li ta Nikola Mirotić treba da se fokusira obrana na njemu? Ne. Sutra igraju na svom terenu, igraće, ne mogu kažem rasterećeno, ali igraće mogu da igraju svoju igru ako Zvezda nije u punom sastavu. Zvezda neće biti u punom sastavu, samim tim što nema Nedovića, mogu neke stvari da napadnu, napašće sigurno Mirotić, to će biti jedna od ideja, ali koga bi ti tamo negde iz petorke izuzeo da ne može da napadne? Napadaće svi. Verovatno će i Kalinić želiti da odigra dobru utakmicu, jer ja poštujem te igrače koji odigraju baš protiv svojih klubova, ne da se sakrije negde i kao svi srećni nije igrao mnogo. Ja mislim da je on želi da pokaže da je još uvek u toj formi kako ga pamte od prošle sezone. Prema tome, ako sam od uvek bio optimista, nekom je ova utakmica deluje sa, ne mogu kažem, najmanje šansi, ali nije realno po svega što smo gledali, iako je košarka igra koja je zaista, u kojoj je sve moguće, pa i pobeda Zvezde, samo bi to malo bude neka savršena utakmica. Ajde da se nadamo, mada ne vidim u situaciju koje je Barceloni potrebno za tih top 4, jer i to visi na neki način, zbog broja utakmica matematički, mislim da će biti jako teško. Volio bi da gledamo dobru utakmicu, volio bi da gledamo neizvesnu utakmicu, volio bi da se Zvezda drži koliko god je to moguće, da malo nervozi igrače Barcelone, jer ako se uđe u neku posljednju četvrtinu, ono najtežu za Zvezdu, možda ovoga puta izdrže. Teško izdržati taj ritam, teško izdržati taj broj igrača koji Barcelona ima, popunjeni su faktički duplo, gde god primetiš neku izmenu koju da se nije desila, tako da jako je teško, čak mislim da njihovi rezultati odudaraju od sastava koji imaju. Nešto, neka hemija koju možda po prvi put smo čuli u ovoj sezoni, to jest na početku ove sezone od Kalatesa, da to potiče možda od Jasikevičiusa, neuspesi u Kupu Kralja i činjenica da je još jedan trofej izostao, zaista dovodi u situaciju, pa su i bili neki natpisi da bi mogao da to bude neki kraj sa sve osvojenim Final Fourom, a mislim da mu neće biti lako svakako. Barcelona je pobedila Manresu sada za vikend u domaćem prvenstvu, međutim pre toga su vezali tri poraza od Fenerbahča, od Olimpijakosa, oba na strani, ali ih je pobedila i Saragosa da. U onoj zaista zanimljivu utakmici Jovića. Jović koji je igrao 30 minuta, imao 2 poena, 2 skoke, 2 asistencije, imao neviđen uticaj na igru. Ali, Kuzma, taj meč između Barcelona i Zvezde u Beogradu je toliko specifičan. Dakle, što kažeš da je tada pobeda Zvezde bila i da se nastavila serija, ko zna šta bi se dešavalo dalje. Ako se sećaš, Vildosa se povredio tada u prvoj četvrtini i samo je izašao i pojavio se sa kačketom i pojavio se u civilu tako je. Pored Kampaca, a tako Zvezda je bez njega igrala kako igrala, dakle potpuno jedna utakmica nevjerovatna, izgubljena, ali mislim da niko jeste bilo to gaženje linije, ali mislim da je Zvezda i pored tog poraza imala nevjerovatnu energiju da sad ćemo sve da gazimo pre da, nama. Sve je bilo, da. Koliko, eto, pominjemo tog Vildosu,
ne vjerujem da to sada to za njega može da bude poseban motiv zato što se povredio, pa ću sada pokažem protiv, ali on igrao 5 godina u Baskoni. Ali konkretno bih te pitao recimo za Kampaca, od koga se uvijek najviše očekuje, on je toliko odigrao mečeva protiv Barcelona u Realu i taj Kuzmić igrao u Realu, ali nije imao toliko ulogu. Koliko je ovo za njih motiviše? Taj Kampaco se sada vraća u dvoranu gde je odigrao playoff mečeve, mečeve u okviru Euroligije, igrajući za Real, i sigurno da će želiti posebno da se dokaže. Pa znam, potpuno si u pravu. I taj motiv mora postoji, vraća se na mesto nekih uspeha, jer je Real tada pobeđivao. Da. Ali sa svom njegovom motivacijom i njegovih 25 poena u prvom poluvremenu, ako bude slično što je bilo u posljednjem derbiju, onda to je nekako bespredmetno. On naravno, čovjek želi da igra i ja ne vjerujem da neko ako će ući u tu dvoranu bez motiva i bez neke želje, onda faktički treba prijaviti tamo i da ne ulazi. Ali nije to dovoljno. Znači on možda bude u svom najboljem elementu, to mora neko da prati, to mora postoji neka ideja. Izgubilo se sve to što je negde Zvezda u jednom trenutku imala, ko šta radi, ko kako radi. Mislim da je veliki hendikep i sad opet neka se javi kogod hoće što Lazić ne igra, zaista mislim da jeste, zato što to niko ne može da nadomesti i tu ipak njegovo prisustvo ipak nešto znači. I ja verujem da svima smešno kad on da tu jednu, trojku ili dve, ali mislim da njegove ekipi to znači. Jer kad mogu se osloniti na nekoga ko će dovoljno sigurno šutnem, neće on da pogađa u 100% procentu, a nije to ni neki loš procenat, on ima prilično dobar procenat šuta za 3 poena. Prema tome donese neku sigurnost, donese tu neku energiju, donese da ne smeš da ga pogledaš u oči ako se foliraš u odbrani. Eto, donese takve neke stvari, nedostaje njegova agresivnost i pogledaj rezultat Zvezde. Možemo da kažemo koincidencija, možemo kažemo koincidencija za bilo šta, ali mi nekako deluje da je to jedan od razloga za ta čvrstina u odbrani koja potpuno nestane u četvrtoj četvrtini. Mislim, no, hvala puno na lepim rečima. Bojane, laku noć. Kuzma, kako se pretpostavljam da u klubovima u kojima si igrao nije bilo, aj pričao si sam, nije bilo toliko tih crnih serija da jednostavno u drugom poluvremenu se padne kao što je Zvezda, da Zvezda je i trenutno u tom toj zoni sumraka gde se svašta dešava u drugom poluvremenu, ima toliko mečeva koji su primer. Pričali smo o tome šta treba da se radi, da je to pre svega do igrača. Ako Zvezda sutra odigra dobro u prvom poluvremenu, koji je način da izađu, da odigraju drugo poluvreme i da ne padnu u tu krizu? Šta, ko treba da preuzme odgovornost? Da li treba da se nešto dešava drugačije od onoga što smo gledali do sada? Šta ti očekuješ sada? Prvo poluvreme, evo Zvezda vodi pola koše. I prvo poluvreme Zvezda gubi 6 poena razlike. Svi ćemo imati strah kako će to izgledati u drugom poluvremenu. Šta očekujemo? Očekujemo nešto da se promeni sistemski, očekujemo da Zvezda možda uspori, očekujemo da sada neku drugačiju petorku, da nešto na sad Ivanović iznenadi taktički. Ne, imam mnogo, mislim, mnogo interesantnih stvari koje mogu da se pitaju, koje bi ja pitao. Svi verujemo da nema nikakvog nekog sukoba. Tu smo, to smo, ali ne čini mi se da su im uloge iste kao onog dana kad je, na primjer, Vildosa došao. Možda ima drugačiju ulogu. Možda više nema osjeća da ima tu ulogu. Možda ispao iz forme pa pokušava neki drugi način to nadoknadi. Desi se ogroman problem kad ti nedostaju dva igrača faktički iz petorke. To su Nedović i Dobrić. Da li oni igraju zaista u petorci? To se tako zove. To su ipak dva najbitnija igrača na spoljnim pozicijama. Tako da sa tog aspekta je teško govoriti, ali ja ne sumnjam da Vildosa želi najbolje, ali način na koji to radi, to odudara od ozbiljnog bavljenja košarkom. Dakle, šutnuti toliko trojki i ta uđe jednako je najveći promašaj u stvari. Tako je, najviše promašana je ušla. Ona je otišla metar iza koša, to što slučajno ima tabla, to se samo pogodilo da je iz tog ugla šutirano. Tako da, mora da promeni pristup igre, mora da igra mnogo ozbiljnije. Ne znam šta imam pričao sa Ivanovićem. U onakvoj utakmici, prosto nedozvoljeno bi bilo da pričaš bilo šta. Tako da, ja bih volao da vidim samo da su dovoljno fokusirani da igraju jednu dobru utakmicu, ako je to moguće, da ne razmišljaju o toj četvrtoj četvrtini, da ako dođu do egala u te četvrtine, prilično je dobro to što su radili, pa da vidimo kako to izgleda. A Grba šalje, kaže, Željko je rekao da za ovaj vikend daje igračima slobodno.
koliko to stvarno znači, šta igrači rade u to slobodno vreme i kako ste vi koristili svake od takve prilike. Ne znam šta igrači rade danas, dobro zvuči, moguće će stvarno biti odmor posle ovoga svega, jer je bilo bi mudro da bude. Nije to odmor da će oni sada da leže po ceo dan u krevetu, nego da odmore glavu od nekog pritiska, od nekog gledanja snimka, od nečega, što je vrlo bitno. A te periode Evrolige kada je bilo najteže, ja sam proveo u Podgorici, sve tri godine sam igrao u Podgorici, Evroligu, i srećom Budva je na 40 minuta. Znači, koje god ova godine, samo se sjurimo dole, bio onaj, da li se zvao, nije se zvao Monument, zvao se, kako se zvao onaj? Trocader. Ne, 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 baš na Richardovoj glavi. Restoran Richardovoj glavi, daj tamo nek neko napiše kako se zvao. A si bio u Majnama gore, u onim, verovatno nisu bile kad si ti. Ma je, ovo je, vidi, Budva ide, ne ideš levo, ideš desno. Odeš desno i odeš direktno tamo na parking i dođeš, parkiraš pored Starog grada i ulaziš u Millennium. Millennium se, ja mislim, zvao. Sa terasom i gledaš na more. E, i sunce sija, zima, i ti sediš, i sediš tako jedno. I sati, onda odeš u kineski restoran gore na spratu. Mira Duoro, piše. E? Mira Duoro mi ovde izlazi. To neki odgovor? Da, da. Šta bre Mira Duoro? Akcije spasavanja na Richardovoj glavi. Ukucao sam restoran na Richardovoj glavi i ovde mi izlazi samo... Ne, ne, to je, ne postoji više šta je, to je, ali mi zvao se Millennium. I pisao se rimskim slovima, pa je pisalo Millennium. Eto ti. Ele, tu smo sedeli, kineski restoran i čiku. I odmoriš stvarno, odmoriš se ovaj, odlično, gledao si u more, pio si kafu i napunio bateriju. Si bio u Budvi skoro? Ne. Od? Ne, od kad je postala Las Vegas nisam. Da. Nisam čak ni prošao. E, znaš ti da kad smo živjeli dole, išli smo iz Dobrote. Evo, ja ovde ja kažu Millennium, a kažu neki da se zove Mogren. Mogren je bio pre. Mogren je pre, aha, pa ide Millennium. Mogren, kafana Mogren je bila pre Starog grada. A onda ide Millennium, pa plaža. Znaš šta je bilo interesantno? Ja sam iz Dobrote 2001. znao da sednem u kola i da budem za 35 minuta na drobnom pjesku. Znaš gde je drobni pjesak? Ne znam, ali ti verujem da si za 35 minuta prolazio mnogo, zato da, što smo išli, ja i ti zajedno smo se vozili, pa znam. Ej, čoveče, za 35, sad je to jedno 2,5 sata. Znači, ne pa da ti na pamet da odeš tamo. Zbog gužve? Da. Pa da. Kažu da je u, da li prošle ili pretprošle godine, da je Budva bila ono najveći izvor korone na svetu, zato što jednostavno je ono, gori, ne možda ideš ulicama. Luka, li ima šansa da dovedete Panter ili Exum u podcast? Vidjet ćemo. Moguće je, s tim što je to malo nezgodno za one koji ne znaju engleski, zato što će momci pričati naravno na engleskom, a znate kada je bio Charles Jenkins tu, da su nas posle kritikovali što niste stavili prevod Frki Mrki Prki. Tako da uvijek se radujemo tako. Evo ga, Dejan Tigan kaže Millennium. Tako je. E, da, i ovdje Deki isto napisao. Kuzma, da se vratimo još malo na utakmicu između Crne zvezde pa i Barcelone, ali i na taj period. Ti pritom, Kuzma, Miksa, možda staviš pol. Tebi ću pitati, Kuzma, ono što si rekao meni, da misliš da bi ovaj period zvezdine igre gde su zabeležili nekoliko vezanih poraza bio mnogo drugačiji da je Branko Lazić bio tu. Znaš da se često sprdamo i ja sada ne znam šta, ali ja sam siguran da bi neke stvari izgledalo drugačije. I možemo da stavimo taj pol, dakle, da li mislite da bi Zvezda imala ovakvu rezultatsku krizu da je Lazić u ekipi i da nije povređen, da ili ne, ali na što konkretno misliš? Šta bi se dešalo? Ti si meni jednom rekao pa napravi barem faul u onom trenutku pa si dao konkretne stvari. Tako je, bilo bi znači faulova koji su na mestu. Bilo bi agresivnosti da bi se išačkala neka lopta. Ne bi trošio lopte. Vidi sada, ti imaš ozbiljan problem kada su ovaj, ko će da preuzme odgovornost, je li tako? On nije neko ko je uzimao loptu pa sad on nešto sam smislio. Nekada mi se čini da te stvari u spoljnoj liniji ne funkcionišu baš najbolje, kad je tih malo više napadača. Ne funkcionišu ni kad je malo više onih koji neće da preuzmu. Ali nekako mi je Lađić delovao kao vrlo pouzdan čovjek da dobije loptu na strani i da šutne. Ne, ništa spektakularno, ništa više od toga, i to je radio u dobrim procentima. Ali drugo, njegovo prisustvo i njegova želja i nešto kad podvikne igračima, verujem da to drugačije gledaju. Najduže igra u Zvezdi, kapitan je Zvezde, jednostavno iz nekog respekta bi trebalo da poslušaju to, ako imaju malo poštovanja. Mislim da treba da imaju. Ne zato što se radi o najboljim igraču na svetu, ne radi se, ali o nekome koji je posvećen svom klubu i koji radi odlično svoj posao, tako ga treba i da ga gledaju. Tako da
verujem da bi neke stvari bili promenjene, ne ishod rezultata Lazić dao 28 poena, to ne, ali neke minijature, neka ukradena lopta, neko isprovociran, neko napravio faul u napadu, nekome se postavio, neko nešto uradio. Ovako je delovalo kao da nema borbe u pojedinim momentima četvrte četvrtine. Dva pitanja od naših gledalaca. Evo prvo, priča se svašta o tom privatnom životu Luki Vildosa, o čemu mi nećemo pričati, ali eto pitanje za Kuzmu. Forma Luki Vildosa i koliko on vidi utjecaj privatnog života na formu i kako to utiče na igrače. Si imao situaciji ti u karijeri da znaš da se nekome nešto dešava i da vidiš da to na terenu da, jednostavno... Da, da, imao sam saigrača koji je došao na pogrešnu utakmicu. Mislim, on je došao u slačionicu, ali uopšte nije znao protiv koga igramo. Imao je neke zbog pehove, da, imao je neke, da, imao je neke pehove u životu, potpuno dekoncentrisan. Imao sam saigrača koji nije ponovo opremu. Imao sam saigrača koji se skinuo za trening. Izašao, vratio se i rekao, pu, jebote, utakmica. Znači, ima svašta. Tako da, dešava se da negde odlutaš. Naravno, neke stvari mogu da budu ozbiljno teške. I one jesu onda nešto što se svrstava u red nečega što, o čemu ne želim da mislim. Ali ako su ovo neke stvari, pa čekaj, svi su to prolazili, ne može to na tom nivou da se odrazi, da si ti sad... Meni bar nije. I znam ovo što ti pričam, znam da su bili ozbiljniji problemi od tih. To je poenta. Da. Pitaju za Šarunasa Jeskevičiusa. Šarunas je čovjek za manje timove i to je to. Mali broj trenera očigodno ume da drži veći broj zvezde u timu. Željko i tudi s Pablo Laso Messina, ali Šarunas nikako. Koliko to što je mlad trener Šarunas Jeskevičiusa daje mu tako veliki zalogaj, koliko je to za jednog trenera u stvari previše, posebno ako znamo njegov način rada i njegov način odnosa prema igračima koji su u nekim slučajevima i nekoliko godina mlađi od njega, on se izdire i na onaj način radi. Kod Željka koji je počeo sa Partizanom pa je u prvoj sezoni uzeo Euroligu, nekako pretpostavljam da je bilo od tada lakše, ipak ti dolazi čovjek u 30. godinama, a osvoji Euroligu. Ali koliko misliš da je na ovom nivou Euroligi potrebno ipak to neko iskustvo, ali i godine kako bi te igrači koji primaju mnogo više novca cenili? A sve što si rekao ima smisla, da ti moraš drugačiji pristup. Ne možeš da budeš Željko Obradović, ne možeš prosto i ne treba. Ne treba da gestikuliraš vrlo slično kao njemu. Ne treba budeš ni Tudis, zato što je on 7 ili 8 godina bio iza tog Željka i učio i šta treba i šta ne treba i kako treba i kako ne treba i ovaj ga nekoliko puta odgurio od sebe koliko je bio dosadan, ali je bio uporan i tako dalje i postave. Ovde mislim da postoji veći problem. On je jedini od njih dostigao nivo košarkaški, igrački. I on možda toga ne može da se oslobodi. To ako ne može da se oslobodi, što te prati dok se ne oslobodiš. A mislim da se on još nije oslobodio. On i dalje to posmatra kako bi ja i kako bi ovo i kako bi ono. Jednostavno mora da prihvati neke stvari. Drugo, to što je on stavio u svojoj glavi da nešto mora bude perfektno, pa ono poluvreme 35-22, on kao primili smo 22 koša, nedopustivo. Čekaj bre čoveče, rukomet pa bi neko dao toliko golova. Tako da, mislim da nažalost deluje mi da gubi odnos sa igračima. Jer ono što je rekao Kalates, vidjet ćemo kako će to da se dešava. Rezultati govore da nešto neštima. I jedini koji je, ne jedini, ali zaista mislim kome se posrećilo sve to i poklopilo se, je očigledno bilo dok je bio u Žalgirisu sa Vasom Micićem. Jer mu je on zaista pomogao da bude bolji i to je Vasa ispričao i to tako zaista i deluje. Ali jel tebi deluje da je neko u Barceloni bolji, veseliji, nasmejaniji i u odnosu na što je bio? Ti ako pogledaš finale, ne moramo mi da dobijemo objašnjenje. Mada bi bilo zgodno da svaki klub da nešto, na primjer Kjuri koji nije igrao uopšte. To je neopisivo, neverovatno, zato što je do tog momenta bio konstantno u rotaciji. Eto, to su neke stvari koje mogu da budu proizvod svađe koja je izbila u tom trenutku, sujete neke, nešto me nije poslušao, a možda budu i nešto deseto, samo to onda samo zgodnije da se kaže da ne ostane nekakva enigma. Da, ništa. Sada ide ovaj period kada zajedno ćemo malo prokomentarisati, odnosno skautirati Barcelonu. Nema tu mnogo nepoznanica, dakle to su igrači koje svi dobro poznate, koji ste bar malo pratili Euroligu, dakle nema ni jednog igrača koji je onako enigma na bilo koji način. Ali ajde da krenemo, Kuzma, od Nikole Kalinića. On ove sezone, da li prema tom mišljenju igra na nivou, iznad nivoa, nisu naravno to cifre, minuti kao u Zvezdi, ali čini se da on tamo ima svoje mesto i da je bitan igrač.
Jeste, ali tu je bilo nekih turbulencija, jeste. Pa je slato vamo na klupu, sočionicu, vamo, namo, nije poštovao, nije poštovao. Ono, ja mislim da je on očekivao drugačiju ulogu. Mislim da ono što je pružao prošle godine da je mogao da igra drugačiju ulogu, u Feneru igrao drugačiju ulogu nego ovde. Ne ovde u Zvezdi, nego ovde sad u Barceloni, tako da mislim da mu je negde teško palo. Ali to su neke cene koje ljudi plate. Zaista treba dobro izvagati da li si spreman na tako nešto. Iz iskustva znam gde sam odlazio i na što sam sve bio spreman i onda kad se desi to i bude teško, onda znaš da je to to i da si s tim računao. Kad ide sjajno, baš te briga, ne razmišljaš ni o čemu. Njemu se desilo da nije vođa ekipe, da nije ni približno ono što je bio u Zvezdi, što je verovatno očekivao kada je znao da odlazi u klub, ali mislim da ne igra svoju ulogu. Mislim da igra u nekom grču, mislim da nema čak ni mnogo slobode. Mislim da se igra po nekom sistemu da ako on pogodi te dve, tri ostaje, ako ne pogodi izlazi, bez obzira šta je uradio na drugom nekom. Tako da ne deluje mi zadovoljno, ne deluje mi ne nasmejano. Ne treba on sad da se kerebeči da mi vidimo da je on veseo, nego nema tu energiju prosto. Ne vidiš mu igru kakvu je voleo u Zvezdi i voleo sav taj pritisak i nekada izgoreo u tom pritisku, a nekada bio maestralan. On nema ove godine utakmicu da smo gledali, da smo rekli, to je onaj Kalina od prošle sezone. Znaš, desiti se jednom u pet utakmica, njemu se ne dešava. Očigledno da ga nešto u tome svemu sputava, da ne može da se iznese s tim. Pre nego što nastavimo sa igračima, pitao bih te, pričao si da li meni ili u podcastu, ali pričao si mi o tim tvojim duelima kada si igrao protiv Barcelone, pa si pominjao jednu akciju, ovo je beše Gasol, Kadnišov, da, koliko je za jednog igrača, zaista da kažem, poseban motiv kada igraš protiv Barcelone, zato što ipak su Real i Barca, da kažem, najpoznatiji klubovi vjerojatno na svetu, kada pogledaš sportska društva. Nekako ih vezujemo svi. A do, mi... I uvijek su imali te igrače koji su ekstra klase, yes, gde yes. su ili bivši NBA igrači ili budući NBA igrači. Ta, u to vreme se znalo da će Gasol biti u NBA ligi već da li sledeće sezone ili već kada. Koliko je to motiv da ti stvarno odraš da se istakneš i recimo na posebno na njihovom terenu? Opet je do svakog od nas. Ali ne treba da nedostaje. Meni je bio motiv samo zato što kad vratiš film da je samo 10 godina pre toga nisam znao da li ću potpisati prvi ugovor sa klubom, a onda igraš Euroligu, znaš da si neke snove ostvario. Onda izlaziš na teren s ljudima kojima bi najradije uzeo autogram u nekom momentu, samo kad bi sreo na drugom mestu, a ne na terenu. I treća stvar, šta ćeš više nego da iš gde si ti tu? I ja sam ponosan neke svoje utakmice na kojima sam dao 4 do 6 poena, ovaj se namučio da svoj, znaš, Gasol mi dao 10, ja srećan ko... Znaš, zaustaviš Karnisova sa u 1-1, uj, haj, čovječ, ko da si ga sprečio da gol, a ne koš. Tako da bilo je tu momenta koji te povuku, ponesu, odradiš najbolje što možeš, prodaš neku fintu ako imaš malo sreće, ako si imaš samopouzdanja, prodaš malo više finti, tako da bilo je utakmica gde sam zaista onako i ja pokazao nešto što znam, ali bilo je utakmica gde smo bili prosto razneti, jer imao si neke igrače koji su uz svo poštovanje ovo sezonske i uopšte Evrolige sada, tada kad u nekim timovima vidiš ta dva, tri reprezentativca koje si samo na televiziji retko mogao da vidiš u nekom polufinalu evropskog prvenstva, nije ti dobro, prosto ne znaš šta treba da mu prodaš, koju fintu da mu prodaš da bi došao do koša i malo se zakočiš. Kada daš prvi, ako prođeš, onda je sve nekako drugačije. Pitaću ti još za Mirotića, pa ću onda da preostanem, da preozmem ove ostale, što bi Nikola Lončar rekao, mi pajseri, šta je rekao, mi papani, kako je rekao, ja ću ove ostale, ali ti da igraš danas i da po dimenzijama možeš da čuvaš Mirotića, kako bi ga čuvao? Po dimenzijama? Pa mislim, ne možeš ti da čuvaš Mirotića koji ne bi čuvao Mirotića. Da, misliš da ja imam dimenzije. Pa znaš šta? Rizikovao bi šut, ali mu ne bi dao da prođe. I u post-up igri bi bio najagresivniji mogući. Vidio bi da li bi mi neko pomagao na udvajanju, da li onda se oslobodi neke lopte, vidio bi koji u petorci, vidio bi koji pas smem da mu dozvolim, gde je najtanji. Naprimjer, ako ja Buselena otvoren na trojici, voli da ih šutira, ne pogađa ih često u tom velikom broju, zna da pogodi, ali nekada i podbaci potpuno. Našao bi ko je taj na kojeg mogu, pa bi baš odatle pravio rotaciju.
Kalates kada je bio u Barceloni, onda rotiraš prosto po inerciji sa njega. Da li je to pas sa linije dodavanja ili sa suprotnog? Eto, tako bi gledao nešto, ali Mirotić je samo da ne igra svoju igru leđima, onaj jako je nezgodan, i da mu se ne oslobodi. Ne bi mi nikad bio sam, makar imao samo čoveka zaduženog za njega. Još dva pitanja pre nego što ću da te pustim da malo ne da pauziraš, nego jednostavno ja ću onda da preuzim ove igrače Barcelone, a poslije ćemo pričati o NBA-u. Tako da za kraj, prvo pitanje, pa ti poveži. Da je moguće ovo tehnički, o čemu smo pričali tokom podcasta, da li bi volio da vidiš Nikolu Mirotića u reprezentaciji Srbije? I drugo, da li bi volio ponovo da vidiš Kalinića u Zvezdi? Pa znaš šta, ja bi najiskrenije volio bi vidim Mirotića u reprezentaciji Crne Gore. Majke. Zato što mislim da im je... Neko prirodnije. Ne vezano to, nego ako bi postojala opcija. Zato što im takav igrač nedostaje. Sad zamisli dođu Mirotić i Jokić. I Bogdanović. I Vasa Micić. Mislim, ne treba peti, ne. Pa to ne treba peti, ali već je mnogo, razumeš? Jest. I to je problem što su to majstori. Ali da ne ponavljam šta milion puta kažem, još tu ubaciš još jednog i stvarno ti nije dobro koliko je to moćna reprezentacija. A dobro, to što si rekao baš po pozicijama se uklapa niko se, nikog pa tu je, ne niko nikoga, nego šta znaš, neko trči levo desno. Da. Bolje trči onaj ko treba da trči levo desno nego da trči Mirotić. A što se Kalinića tiče, mnogo mi je žao što je otišao, zaista mi je mnogo žao. Ne ulazim nikada u to koliki su ugovori, šta su ti motivi i ostalo, naravno da svako ima da pronađe negde sebe. Ja sam često imao običaj da kažem kad sam bio, ajde da kažem, zvezda prelaznog roka, nije to bilo baš tako praćeno, ali se desilo da smo stvarno, da su prelazni roku imali mali broj igrača. Naprimjer, ja nikad nisam bio s Mićom Berićem u prelaznom roku. On je već bio konstantno u Partizanu i imao dugogodišnji ugovor koji je produžavao na dugi niz godina. Tako da nije tu bila velika rotacija igrača, ali eto kad se to dešavalo, ja sam čuo da jedan klub koji je zainteresan za mene neće dođe na razgovor. Ja sam nazvao telefonom i pitao zašto, kaže pa sigurno ćeš odbiti, imaš ovu ponudu. Ali kažem, otkud vi znate da je moja životna želja? Kad si zvao klube, si na fiksni zvao. Na fiksni, da. Da, zvuči fenomenalno. I došli su, videli smo se, zahvalili se na razgovoru i moj argument uopšte nije bio nekvalitet ili veličina njihovog kluba, nego je bila činjenica da smo svi iz Beočina, nas trojice, išli u Zvezdu i da je to bio u stvari glavni argument, a ne nešto drugo. Ali da moraju da izgovore, jer mi ne znamo kako ljudi razmišljaju i šta je nekome satisfakcija. Neko juri novac, neko juri grad u kojem će živi. Ima i takvih ljudi. Neko će bude blizu kuće, neko će bude blizu tetke, da, neko NBA će... to isto ima, pa da bude blizu, da igra pred svojima, klima... Da. I sad kao ovde 100, ovde 40, daj 40, da. Tu sam kao tu mi moj. Tako da ja to poštujem, ako neko ima takav izbor, nemam problem s tim. Ne pitam se zašto je. Kuzma, hvala. Dušane, da, ništa od Bogdanovog povratka u Partizan. Nije ni bilo realno, ali eto, sad kada je već to zvanično, šta da se radi. Što se tiče ostalih igrača Barcelone, dakle Kuzma je to pričao o Mirotiću i o Kaliniću, Laprovitolu znate svi, ja iskreno ne volim Laprovitolu, ne bih volio da sam trener da je Laprovitola u timu, zato što mi je prilično nestabilan, ti playmakeri koji mogu daju 30 i da šutiraju 6 od 6 trojke, pa onda sledećeg meča ga nema. Mnogo više volim recimo Satoransko koji u paru sa Veselim igra dobro. Volim tu češku vezu zato što su to realno možda i najbolji češki igrači iz svih vremena. I vidjet ćemo kako će oni funkcionisati, da li će recimo opet biti ta petorka kao što je bilo protiv Fenerbahča, dakle Kalinić, Laprovitolo, Mirotić, Satoranski, Veseli, u slučaju naravno da su svi sutra u ekipi. A Brines je uvijek opasan sa šutem, dakle on je taj Brines... koji je dobio u stvari celu utakmicu protiv Zvezde, on je vratio u život 2-3 trojke za redom i to je dovelo do onog završetka. Kjurik koji nekada igra, nekada ne igra, ali jednako opasan što se tiče šuta, ima Barcelona nekoliko akcija za njega i to dobro koriste, znate svi, dakle, kakav je momak, koliko je dobar igrač, uvek i lepo videti ga nakon svih tih problema koje je imao sa zdravljem. Nije mi jasno i dalje taj Da Silva zašto je završio u Barceloni, svakom čast, u Albi je bio korektan, ali ne razumem taj transfer, odnosno taj dolazak. Corey Higgins, takođe neko koga toliko dugo znamo, koji je izuzetno iskusan, ko će verovatno biti na parketu ako bude neka egal završnica, ako se bude igralo na jedan posle, sećaš se ko je krenuo napad kada Lazić nije
ove, je napravio faul, pa se pitalo zašto Lazić nije napravio faul, pa zašto Petrušev nije napravio faul, pa je eto ta akcija. Ja se pitam samo ovo drugo, ovo prvo se ne pitam. Ne, znam, to si objašnjavao i tada. Jokubaitis i to, ne znam, evo baš da vi kažete šta mislite, da li bi Jokubaitis završio u Barceloni da Jeskevičius nije trener. Tu je i Sertak Šanli koji uvek radi dobar posao. Ja mislim i, da on je iskorišćen dovoljno. Da nije iskorišćen dovoljno. Pa da, pa dobro, ali čini mi se da je prošla sezona igrao više i da je bio, da je bio bolji. Sezoni, sada, sada recimo dolaskom Veselog malo se tu nešto promenilo. Tu je Mike Tobi, vrlo specifičan centar sa onom tehnikom šuta koji može da pogodi za tri. Tako da sve u svemu jedna ozbiljna ekipa. Zvezda će morati da odigra jednu od najboljih utakmica ove sezone da bi pobedila Barcelonu tamo. Kuzma, ako Zvezda pobedi Barcelonu, da se tu otvara nada za borbu? Otvara se zato što ti je dobar osjećaj. Pobedio si nekoga ko... Znači, možda dobiješ svakog. Možda, pa da. To je to. Ne mogu kažem, znaš, ne želim da pričam, nije sve izgubljeno. Jeste, izgubljeno je mnogo toga porazima koji su iza Zvezde, ali ova pobeda ti je prvo motiv. Drugo, velika satisfakcija, treće, pokazatelj da imaš ekipu koja je to sposobna da uradi, ali kažem, sa ovog aspekta očekivati tako nešto nije realno, nadati se uvek može i treba da se nadaju i treba da izađu u onoj dobroj energiji i treba da namuče tu Barcelonu i da uđu makar kako u, da uvedu Šarunasa u neku nervozu, u nervozu oko izmena, u bilo šta što možemo zovemo dobrom utakmicom. Evo kakva je situacija na tabeli. Olympiakos je prvi sa skorom 21-8, Real drugi sa skorom 29. Sledi Monaco 19-10, Barcelona će imati isti skor ako sutra pobedi, dakle trenutno imaju 18-10. Fenerbahče posle ovog poraza pada na peto mesto koje vam, što znači da nemate prednost domaćih terena u top 8, 17-11 nakon ove izgubljene utakmice protiv Valencije. Maccabi je šesti sa skorom 16-13, toliko ima i Partizan koji je takođe, dakle, posle ove pobede na ukupno 16. Baskonija je 8, 15-14, koliko imaju i Žalgiris. Valencija 14-15, Efes 14-15. Mislim da nije realno da sva četiri španske kluba budu u top 8, tako da vidjet ćemo Baskonija bliža toj opciji nego Valencija. Virtus 13-16, Armani i Zvezda 12-16. Mislim da je Armani ovim porazom ništa i posle te serije da je tu priča završena. Pa i oni teoretski, šest utakmica do kraja. Nije to nemoguće, ali to mora se poklopi stotine rezultata, mislim. Da. Hiljad. Baš stotine. Hiljad. Stotine rezultata, generalno da se onako... Hiljad, da, sve zvezde da se poklopi. Bayern 15-11-17, Panathinaikos 10-19 nakon dve vezane pobede. Prva protiv Zvezde i ova danas protiv Asvela. Asvel je na toj predposlednjoj poziciji na tabeli. 17 i Alba je 18. Ja stvarno ne bih imao ništa protiv da Asvel i Albu ne gledamo više u Euroligi, jako ćemo ih gledati, ali eto Kuzma, samo koja je reč o tom posljednjem meču koji se igra sutra, dakle Bayern Alba, to je nemački duel 15 i 18, ništa ne rešava. Oni šalju poruku jedni drugima pred playoff, to je ono što je najvažnije, pitanje prestiža, naravno da je svakom stalo da pobedi, Bayern je mlađi klub, košarkaški. Da, oni su dobili. I svaka ta pobeda se računa. Da se kladiš, šta bi poručio kladioničarima u tom meču? Ima ono plus, minus, kec, dvojka. Plus četiri. Šta plus? Plus četiri za neko. Za neko. Da, pa to bi vjerojatno moglo da bude opušten meč, tako da mu potencijalno veliki broj poena. I tu bih stao sa Euroligom, obećali smo da ćemo malo prokomentarisati dešavanje u Eurokupu, poraz budućnosti u Trentu, da, potpuno neočekivano. Da, evo sad su šesti. I sad su baš u teškoj situaciji pa, da imaju prednost domaćih. Da, ali u teškoj si situaciji da imaju prednost domaćih terena, a u ovakvom formatu Eurokupa, da li bi to značilo išto? Pa makar si kod kuće, mada u njihovom slučaju niko ne bi gledao, možda da će tamo da ih gleda više ljudi. Tako da ne znamo šta se tu desilo, mada Trento zna tako kada više nema šansu da dešalo se to i prethodne godine, da onda kao iznenade nekoga u Evrokupu. Nažalost, to je bila budućnost. Pitao sam Kuzmu u prošlom podcastu da li misli da budućnost može da iznenadi u Evrokupu i da se možda uključi i da možda osvoji Evrokup ovakav. On je rekao svoje, a ja ću reći da ja stvarno se nadam da bi budućnost mogla da uradi nešto ove sezone. Ima tu ekipa koje su onako na tacni favorit.
Juventus, Gran Canaria, vidite da igra Prometi dobro. Timova koji su ispred budućnosti u svakom pogledu, ali eto, ja nekako, znate vi moje maštanja, volio bih recimo u budućnosti igra finale Evrokupa i da ja i Kuzma otputujemo na taj meč i da pratimo budućnost i da onda odjednom se otvori kao Evroliga ima kar. Budućnosti. Niko ne zna ono što si rekao, da li ta Evroliga donosi nešto, ali kada pogledao sam danas roster, baš sam ušao u roster da vidim, ima tu zaista zanimljivih igrača, imate i strelce, imate i dobre defanzivce, imate tog Jagodića Kuriđu koji radi šta radi, imate Alfa Kabu koji je pristojan centar, imate pristojan backup centar, imate dobru kombinaciju, da kažem, i tih nekih domaćih igrača, Drobnjak i ostali, ali fali recimo, fali još nekoliko igrača crnogorskih, da to bude dobar trener, nekako mi je ovaj, čudno kako, mada u ABA ligi su dosta dobri u poslednje vreme, tako da biće zanimljivo pratiti budućnost do kraja sezone. Miksa, jesi pri mikrofonu, ili bi malo da pričaš o NBA ligi, pa da odradimo treći free bet, pa da preporučimo šta imamo i da posle više od 3 sata završimo podcast. Sam namestio, čujem, ne čujem se. Ja te ne čujem. Miksa je voljan da priča o NBA ligi, to je ovaj, to je vest, samo da prikači hvala, sebe. Hvala. Uskoro počinje duel između Detroita i Denvera, a? Jeste? Da. Sinu sam gledao, mi čuješ sad? Ja te ne čujem, to ne znači da se čuješ. Da se čuješ od... sad si stavio ono da odjekujemo sad. Sad se svi čujem. Da. Sad me svi čujete. Sad ne. Ne, pa mora da odjekuje ako će, ne znam što, mora promenim ulaz mikrofon. Dajte da li čujete Miksu. Dajte da vidimo to da ne vi kažete. Ili Gile Eurocup ili Loše ili nešta, igra Gile Eurocup sa Jerusalimom i to igra sasvim ok. Sad će Miksa tamo nešto da promeni. Luka Šifra 7, podsjeti me kad stigneš do NBA. Evo, stigao sam, Tope, reci o čemu se radi. Ja sam bio Šifra 17, sam to pričao nešto. Jesmo, kad si počeo da trenaš, pa smo onda pitao sam te da li da si trenirao ranije. Da, sam je lakše, rekao, već sam zaboravio. Da li bi dalje bio aktivan? Da li bi bio u NBA ligi da si počeo da igraš sa 10 godina? I onda bi, ko zna, zamisli, da, ovako, počeš sa 10 godina, ko zna šta se desi, tvoja karijera ide u tom pravstvu, zašli u NBA ligi i danas, ovaj period, odnosno ovaj deo kad pričam o NBA ligi, pričaš samo ti. Čuje se, kaže Vuk Grbić. Kažu da te su te čuli malo pre, Miksa. Stvarno? Da. Pa ja sam uopšte ne znam. Sad si odradio sve, dakle, Miksa se čuje. Miksa, priče malo i kaži, ova serija Denvera o kojoj smo pričali prošli put, ili treba da brine ako se izgubio od Detroita? Iskreno, bilo je 3-0. Sad je 4-0. Sad je 4-0. Da. I iskreno, uopšte mi se ne sviđa to. Pritom, ekipe na istoku ulaze u neku dobru seriju. Tri ekipe su bolje trenutno od Denvera. Prve tri ekipe na istoku imaju bolje skoro od Denvera kod prvi na zapadu. Igra mi se ne sviđa nešto. A sino sam gledao Clippers-e i Golden State. I ovaj, mogu ti kažem da su i Clippersi prebili. Dobra tekma, a? Pa, baš dobra tekma. Ali znaš šta, zašto nije dobra? Zašto je Kari igrao sam. Znači, bilo je preko 50 poena, pogađao trojke. Je tačno 50 ili preko 50? Bilo je 50. Ne znam do kraja. Ja, mi je 50. Prekino se već bilo 10 razlike u finišu. Da. Ali viš šta kažu da se ne čuje. Šta sad kažu, da se ne čuješ? Da se ne čujem, da. U sunce mu žareno. Čekaj, sad ću da vratim. Kažete da se Miksa ne čuje, a kad biste samo znali šta je rekao u ovih posljednjih dva minuta. Slabo se čuje. Ja ću da iskoristim da preporučim ovaj... Ajde. Knjigu. Ajde. Pa prošle, ne znam da li sam u emisiji ili me neko pitao za Erlenda Lua. I ovaj, da, pročitao sam sve što je prevedeno, ali ovaj, ipak je to određena kategorija ljudi, muškarci preko 40, tako da ovaj, nije za svakoga, jer ne možeš se pronađeš u svemu tome. Međutim, ima jedna knjiga koja bi mogla da se dopadne apsolutno svima i zove se Mirni dani u mixing partu. Ona se bavi komunikacijom
pomoću Google Translate. I zaista onako urnebesno dobra priča kako komuniciraju jer hoće da dođu na odbor. I sve, sve u tim nekim ludačkim rečenicama, vrlo zabavna, vrlo oštra i, i govori o savremenom načinju komunikacije, tako da možete potražiti, ja mislim da ima da se nađe, nije, ja mislim da je izašlo pre par godina, tako da sam je viđao po knjižarama, eto, vrlo zabavna. A, ću film? Ajde, ću ti album. Ja ću pesmu. E, Kuzma pesmu, pa ću ja film. Reću pesmu za kraj. Pa ja još nisam smislio film, tako da... Onda ćeš posle, pa ću ja pesmu posle. Aj, dobro, onda ćemo, sad je Kuzma preporučio knješku. Mi se sada vraćamo na NBA ligu, pa ćemo posle, idemo dalje. Mikse, daj da vidimo da li se čujemo konačno. Pa, malo pre su rekli da se čuje, pa sad sam vratio na taj ulaz. Kapiram da se čuje. Opet ti si ovde redovan i vi ostali. Da li sada slučujete Miksu? Mikse, ti nastavi svoju priču, rekaš da se... Neka, neka, ti priči dok ne kažu da se čuje. Da, da. Znaš šta, ja nisam čuo ni dečka koji je bio malo čas u mojim slušalicama, tako da moje slušalice su problem. Da. Kažu da si malo pre čuo sa našeg majka. Pa da, verovatno, zašto da. Se dernjam. Sada bi trebalo da se čuješ, neko imam taj osjećaj, iako nemam pojma na osnovu čega. Evo, kaže, čuje se. Odlično. E, sinoć sam gledao Clippers i Golden State i bukvalno nemoć Golden State-a da bilo šta napadnu, a da ne bude Steph Curry, Clay ništa nije mogao da kreira, Jordan Poole je bio okay, ali tipa mali je broj to poena, Draymond Green će biti suspendovan sledeću tekmu. Znači, baš su onako pali što se tiče rešenja protiv ekipe koji ih je prebila fizički. Russell je bio blizu triple-double, znači imao je 6-7 ofanzivnih skokova. To je stvarno delo, Zubac je dominirao, imao double-double takođe, Kawhi ih je rešio. Znaš, delo mi nekako da ako dođe taj matchup da bi Clippersi sa ovom energijom, sa ovom fizikalijom mogli da ih reše na fizikalnost, na dominaciju, na nadjačavanje. Jel ti delovo je da se sve poklopilo prva tri poraza kada je došao Westbrook, sada to delovo drugačije. Jel ti delovo da su Clippersi sa Westbrookom ozbiljna pretnja svima u play-off? Da, da. I uopšte nije, on ništa ne radi kao što je nekad, znaš ono, da pravi probleme, da mnogo igra, ulazi sa klupe i samo hasluje. Znači, sinoć je leteo po terenu, znači, dodaje, trči, ukrao je 2-3 lopte, kažem ti, mu je 6 skokova u napadu, 6 ili 7. Da, da. Znači, krade lopte kada oni uhvate, pokušava sve, indeks korisnosti mu je sigurno bio brutalno. Stvarno me oduševio, jer dugo nije igrao ovako. Pritom je rešavao one njegove poludistance o tablu, imao neke ulaze i uklopio se nekako u ovu ekipu, znaš, delovali su bolje. Gordon takođe pogodio neke trojke, on je krenuo. On ako krene, takođe je jedan od igrača koji može da napravi razliku. I sad oni imaju jedan popunjen roster i mogli bi da se popnu gore. Inače, ne znam da li si rekao za Morenta, 8 tekmi je dobio suspenzija, da. A računaju se ove koje su prošle. Da, da. Tako da se i Memphis opet uključuje za Durenta, ne znam. Da, imaju oni nekoliko još poređenih bitnih igrača, opet su odigli dobro i bez njih. Zanimljivo je, znaš, i zato me plaši. Falu Gordona u napadu, falu na Kumingi. Svi da možda, to je bilo u završnici. Baš bilo, ako može neko da pošalje Kuzmi na Instagram, faul Erika Gordona u napadu, mislim da je ono bio Kuminga, baš da Kuzma kaže svoje mišljenje. Dakle, ako možete da isečete taj deo ili nađete negde, faul u napadu Erona Gordona koji fintira za 3 poena i onda pravi faul ramenom u napadu, da baš on kaže šta misli. Mi da se vratimo na ova dešavanja na zapadu, inače počeo je meč između Detroita i Denvera i Denver vodi 10-6, eto u ovih, mislim da će biti završena prva četvrtina kad završimo podcast, pa ćemo ispratiti malo i statistiku Jokića, ali da se zadržimo na Denveru. Dakle, rekao si šta misliš da ova serija ti se ne dopada? Pa ne, naš još je na istoku i još je protiv ekipa koje su play-in ekipe ili nisu u play-offu. Znači, ne možeš da gubiš 4 utakmice u nizu od takvih ekipa. Drugo je da nalete tipa Milwaukee, Boston, Fila, pa kažeš izgubili 3, ali mislim, ovo su loši ekipe, slabi. Chicago je možda da tu najbolja ekipa. Neko na prvoj poziciji, što znači da ću ja morati da se očela, ima sam sigurno da će da nema šanse. Više, Memphis i dalje ima 5 pobjeda manje, tako da čini mi se da Denver ne juri ništa, jednostavno trenutno nije to sad kao ulazimo u neki gubitnički mod, pa će odjednom da nas to, mislim da zaista sada kalkulišu i da ispucavaju Mareja i Portera, a Jokić onako drži neki svoj nivo, tako da u NBA ligi kada si tako prvi i kada imaš
Mislim da oni ne paniče previše. Pa nastav, ok, to je jedna strana, razumiješ što hoćeš da kažeš, ali nije mnogo tekmi ostalo do kraja. I nemaju oni 10 pobjeda više od drugog plasirana. Da. Pritom ulaziš u neku lošu seriju gde se stvara neka nesigurnost. Ja bih se osjećao nesigurno kao saigrač. Mislim, u sportu koji sam ja igrao uvek je bio trip da ako sve što možemo rešimo, znaš, pobediš. Bez obzira što je to neka smešna ekipa, bez obzira što smo prvi što nam ne treba, čisto radi uspostavljanja neke dominacije. Znaš, hoćeš da se zna da si u nekom dobrom ritmu, da igraš dobro i zato mi se ne sviđa. Pritom, stvarno me plaši malo što gube od ekipa, znaš, koje su loše, po mom mišljenju. Ne znam šta ti misliš, koja ti od ovih ekipa u poslednje četiri dobra ekipa? Pa znaš šta, ja se sećam kada je Kuzma pričao ovde o Igoru Kokoškovu i kada su oni kao prvaci tada, kada je Detroit izgubio nekog levog tima, onda Kuzma rekao, kako bre od ovih, ono rekao, ma nama to uopšte ne treba i ne interesuje nas, da i oni nekako ovaj, dele to, tako da mi je to u glavi. Znaš kako, Denver je trenutno najbolji tim na zapadu, imaju dvostruku MVP-a za kog se nadamo da će biti i treći MVP. Ja sam to pričao za te male timove, da kažem male u smislu timovi koji nisu toliko u bilo kakvom centru pažnje, za njih je to neviđeni motiv. A kod igrača Denvera taj voljni moment trenutno sa ovakvim skoro, možda je to, znaš, jednostavno hoće da se istaknu, to je ono ko što smo pričali, Partizan i Zvezda u ABA ligi, pa je za neke te timove utakmica protiv večitih i utakmica sezone. Mislim da ima toga, da posebno ti timovi protiv kojih je Denver gubio u poslednje vreme, ali eto, daj da kažemo Toronto, Brooklyn, San Antonio, Chicago, to su sve timovi koji imaju šta da dokažu. Chicago hoće da dokaže da im je ova sezona loša i gde ćeš bolju priliku nego da pobedi Denver na strani. Pa onda imaš San Antonio Spurs, mlad tim, poletan, dakle Greg Popović trener, znaš, sezona ide u kom pravcu ide, ajde da damo maksimum protiv Denvera. Ono kako su izgubili protiv Brooklyna je zaista u neizvesnoj završnici. Brooklyn ekipa isto koja želi da se dokaže sada kada nema Kairija, kada nema Kevina Duranta, novi igrači uklapaju se, imaju oni svoje razloge, pritom se naravno bore. Da, za njih respekt doduša, njih sam zaboravio, za njih da. Respekt, oni igraju dobru košarku od trejda. Toronto ja ne volim da gledam iz nekog razloga već godinama unazad, ali ovaj, oni bre imaju ozbiljan tim, dakle oni isto imaju tim koji je ono, naš predstavnik jedne cele države u NBA ligi. Tako da, ovaj... Znaš šta mi je smešno samo, na primjer, kako nisu našli, i to me plaši malo za Denver isto, nisu našli način da zaustave Van Vlita. Mislim, sećam se koliko ti gotiviš Van Vlita, ali mislim, on nije Steph Curry. Ako si imao problema sa Van Vlitom, kakve ćeš probleme imati sa ovim bekovima kojih ima na zapadu protiv kojih ćeš igrati? Ko će njih čuvati? Ko je u stvari igrač koji može da čuva bekovsku liniju? Ko je taj koji zatvara bekove u ekipi Denvera? Defanzivno, da, ne gledamo napad koliko poena postiš. Ko je lik koji zatvara bekove u Denveru? Defanzivno je Denver problem. Dakle, ima tu zanimljivih defanzivnih igrača. Meni se sviđa ovaj mali Christopher Brown koji je rookie, ako se ne varam. Bruce Brown defanzivno, Aaron Gordon je u stanju zbog svojih fizičkih predispozicija da odredi, imaš Uncle Jeffa koji je isto tu, da kažem, bitan faktor, ali mene, kada ja govorim da me Jamal Murray i Porter Jr. Plaše, oni mene plaše zato što su igrači koji mogu da vežu serije, ali kad ih ne ide šut, oni ne crpe energiju, odnosno ne žele iz odbrane da se podignu, odnosno sad da to nadoknadu odbrane. Dakle, Murray i Porter Jr. njima fokus nije na odbrani. Jokić je u stanju inteligencijom i dimenzijama da u odbrani odredi šta treba. Jako mnogi ovaj govore priču o tome kako Jokić, ne znam, je defanzivno mnogo slabiji nego u napadu. Ali njih dvojice su mi onako prilično velika rupa u smislu da čak i kada ih neko puni odbrani, oni će sad da se nadigravaju, ne da ga zaustave u odbrani, nego sad ću ti pokažem u napadu da znaš, da sad mi ulazimo, sećam se ono Mitchell i Mario, obojci idu na preko 50 poena, niko ne igra odbranu u bablu, tako da moji strahovi i starta sezone su i dalje isti, tako da nema tu, ne menja se ništa konkretno. Još malo o zapadu, eto, vratio bi se na Golden State, tih 9 vezanih poraza, pita baš Vuk Grbić, 9 vezanih poraza na strani, mene iskreno ne plaši. Oni su ljudi koji imaju neverovatno iskustvo. Da li te plaši možda pozicija centra?
neko rešavanje s niskog posta, bilo šta postavljanje uopšte, jer se sve svodi bukvalno na... Govoriš u Golden State? U Golden State-u, da. Da, ali, Mikse, kada pogledaš, kada su uzimali titule, akcenat nikada nije bio na centrima. Nikada, nikada, da. Da, ali sada je Zapad malo drugačiji. Da, kao Golden... da hoće da ih pobede na fizikaliju. Luni je za njih, ja mislim, idealan. Ti znaš da oni igraju sa small ball petorkom, tu sa Draymond Greenom mogu da prave neke posebne stvari, tako da ne brinem o Golden State-u, mislim da sa tim iskustvom u posljednje vreme, sa četiri titule, sa tom osnovom ekipe, sa Iguodalom koji je dalje u ekipi, sa Kerom kao trenerom, mislim da oni s kim god da igraju prvo kolo play-offa prolaze i to prilično lagano, pod uslovom naravno da su zdravi. Mavericks i trenutno u problemu, ne igraju Kairi i Luka Dončić, vidjet ćemo kada će se vratiti, vidio sam da izašao neki injury report što se tiče Kairija, ali očekujemo jednog i drugog i bit će jako zanimljivo pratiti ih u play-offu. Ja priželjkujem seriju između Denvera i Dallas, onda pratimo sigurno u live-u ovaj uživu. Jel imaš, jel si slažao Miksa, ako dođe tako neki pula u play-offu da se ovde, kao što smo pratili derbi, bato, a uživu. Pa dobro, što da ne. Miksa, to će se ovako gledati. Čovjek, moram da vam kažem za Miksu jednu stvar, Miksa se neće ljutiti. Mislim, ne bi trebalo da se ljuti, nema razloga, ali radili smo neki dan. Bio jedan od onih naših noćnih podcasta, moguće da bio prošli petak ili već kada. Mikse je pre toga ceo dan bio zauzet, da li sport klub ili ovde snimanja. I onda mi 4 sata i 2 ili 3 noću i Mikse kaže idem da treniram. Ja sam bio u stanju, ja se trenutno raspadam fizički, ali dođem kući i nemam snage da pojedem prženicu koja je ostala koju žena napravila. Toliko ovaj, nemam snage, a Miksa pravac u teretanu, ćemo da promovišemo malo teretanu, nećemo Miksa, a? Što nećemo, šta vam zbira? Pa naš da idem sad kad završite. Non stop. Non stop fitness i Miksa ide na autokonu. Hvala. Tu sam ja trenirao jedno vreme i ovaj, volio sam da gledam, sa one trake sam volio da gledam, tamo prolaze autobusi i ne znam šta, ovaj, tako da non stop fitness. I kao što sam mu rekao, ja sam volio da trenam tamo u spinning roomu, zato što nema nikoga, imaju stepenice, po novim stepenicama može svašta da se radi. Tako da, ovaj, eto, ko voli da trena noću. Mada što smo rekli, ne rade noću. Rade samo oni, samo oni, na autokomand. Da, ima. Jednom sam poljubio vrata na Banovom brdu posle treninga s mojom detom, s mojim klincima i naš kako sam se smorio, rekao, idem na autokomand. Ja sam izgubio tamo nešto, da li mi je neko ukrao sat ili sam ja izgubio nešto, je bilo možda neka lova i mogu vam reći da su se momci koji tamo rade, mislim da sam imao kontakt i sa vlasnikom, prilično ovaj, pomučili da nađu šta se desilo, pa smo vraćali neke kamere, baš onako, bio je dobar taj odnos. Nisam duše tamo trenirao već 3 ili 4 godine, ali ovaj, šta da se radi. Miksa, da malo pređemo na istok, pošto je red, o tom istoku uvijek pričamo manje, ali zanimljivije na zapadu, Jokić je na zapadu, tako da istok nekako sve se svodi na timove poput Milwaukee, Bostona i Philadelphia. Ali postaje sve zanimljivije, iskreno. Postaje definitivno, ali vidiš da se sada priča mnogo o MVP trci više nego ranije. Koliko tebi Embiid i Adetokumbo mogu da ugroze Jokića i koliko su ove serije u kojima su i Milwaukee i Sixers i bitni da, ovaj, da se u toj Kia MVP race trci promene neke stvari. Jel vidiš, evo recimo Philadelphia ima 5 ili 6 pobjede za redom. Milwaukee ima onih koliko? 9-2 ima. Pa su onda izgubili, posle produžetka su izgubili od Golden State-a, pa su odmah to nadoknadili, pobedili i Sacramento i Phoenix, dakle ozbiljne ekipe. I pritom i Adetokumbo koji se vratio, imao jedno vreme sa povredom tamo okolo stara i Embiid igraju jako dobro. Dakle, bit će ta trka ozbiljna. Biće i ovaj, iskreno, to sve zavisi na šta je MVP. Ja uvek tu nagradu gledam, jer bar Ameri tako to predstavljaju, ko će to do pobjede, da li ko je najbolji igrač, da li ko ima najbolju statistiku, da je neko radio najviše sa najgorom ekipom ili možda neko ko nikad nije dobio pre toga. I sad Janis je bio dva puta, Jokara je bio dva puta i on se bori za treći, a Embiidu bi bio prvi. I možda će neko od ovih glasača da naginje i na tu stranu. Iskreno... Mi si ti vodio da si sada jedan od ovih novinara koji glasaju, koji su tvoji, dakle, nema, apsolutno si objektivan, dakle, nema veze i Jokić i sve, koji su tvoji parametri prema kojima bi si ti vodio? Ja pre neku noć Embiid je dao 30-ak poena, imao 5 skokova. Kad se ta partija desila Jokiću da ima 5 skokova centar? 5 skokova. Pritom znamo Embiid neće podeliti 10 asistencija nikad. To su parametri, timski igrač, znaš. Ja Janisa cenim mnogo, meni je Janis
on možda nema te neke uglađene košarkaške sposobnosti, ali to je zalaganje, trčanje, odbrana 100%, napad 100%, mnogo toga radi i on uvek treba da bude, po mom mišljenju, jedan od MVP kandidata. Milwaukee je ponovo prvi. Znači, ovo je godinama već priča da Milwaukee u regularnom delu bude prvi i da je on jedan od najkorisnijih igrača. Samo što sve zavisi od toga šta više ceniš. Da li više ceniš to što je Jokić blizu triple-double ili defanzivnu dominaciju Janisa, koji je bolji defanzivac nego Jokić i pritom jednako dobar u napadu. Samo igrače oko sebe, čini mi se, ne čini toliko boljim koliko Jokić, i Jokić ove sezone promenio neke igrače i možda zbog toga malo više naginjem tamo. Mada, kao što je i Jokić rekao sam, te nagrade, mislim, kome je to bitno. Sad su, ja mislim, u stadionu da gledaju da osvoje prsten, mislim, jeste, to je najvažnije. Ali mislim da sad u situaciji da možda ispiše ozbiljnu istoriju sa tim trećim MVP. Verujem da mu to ne znači koliko bi značilo nekim igračima, ali opet sa druge strane, ovaj, preozbiljna je stvar. Pritom, dakle, imaš Jokića koji toliko, čiji tim toliko dominira na zapadu da eto mogu sebi da dozvole i ove cene serije, a da ih to možda ne ugrozi zbiljnije. A on u proseku beleži triple-double. Pa čekaj bre, kako ne dobiti MVP-a? Pazi, Russell kad je beležio triple-double bio MVP, je tako? Jeste, na konto toga. Oklahoma tad nije bila prva na zapadu. Nema veze, ekipa je bila slaba i on je vodio tu ekipu, znači yes. Vodili su se statistikom i tim da on čini igrača oko sebe boljim igračima. Ali tada je to, znaš, tada je to bio kao bum, niko od Oscara Robertsona to nije učinio, sada to, znaš, kao podrazumeva se, učinio Russell, imao je koliko, 3 ili 4 sezone, mislim, u proseku triple-double, imao je u Washingtonu, imao je 2 u Oklahoma, minimum, dakle 3, i sad, znaš, kao to smo već videli, ali čekaj, imate centra koji bre tako deli asistencije, dakle, potpuno drugačija situacija, Vesnik je fizičkim predispozicijama došao do triple-double, zato što je jednostavno toliko eksplozivno da je na celom terenu, a Jokić igra glavu, što je mnogo, prema mojom mišljenju, bitnije, zato što će Jokić potencijalno moći da beleži triple-double i sa 36 godina, ako treba, dok Vesnik iz sezona u sezonu pada fizički i nije u mogućnosti da više bude ono što je bilo. Baš to, i mislim, ovo što Jokić radi, to pomera neke granice i sigurno će biti zapamćen. I njemu će rok dana značiti, znaš, samo trenutno ne znači jer ima pravi sistem vrednosti. Znači, ono što on vredno je trenutno su pobede tima, bolja timska igra i timski uspjeh. Znači, to stavlja ispred svog individualnog učinka. Sad, ja verujem da Embiidu bi više značilo da bude MVP, da dobije to individualno priznanje, ali iskreno, da li ti vidiš da Fila može da reši Milwaukee ili Bostonu? Pa znaš kako, Harden mi se čuva. Znaš, ja volim mnogo i Tobiasa Harrisa, mislim da Embiidu je ovo sada najbitniji moment da se dokaže. Biće to jako zanimljivo. Okrenuti smo svi zapadu i play-offu, međutim, na istoku će play-off sa Chicagom, ako prođe play-in, sa Miami-em, sa još nekim ekipama. Play-off na istoku će biti možda ne jednako zanimljivo, ali malo možda podcenjujemo istok i tamo će biti ono ozbiljnih serija koje se igraju verovatno u nekim situacijama i na svih 7 utakmice, tako da moram priznati da ja da čekam play-off. Ali kada smo kod istoka, jedna ekipa koju nismo pomenjali i koja ove sezone igra možda, u stvari ne možda, nego definitivno igra ispod svog proseka, pritom je tu još jedan takav veliki srpski igrač, to je Atlanta. Nekako oni kada im pogledaš sastav, kada vidiš ko sve tu igra, taj DeJounte Murray, naravno Trae Young, koliko imaju Huntera, Collinsa, Bogdanovića, Capelu, to deluje baš onako kao ekstra popunjene ekipe. Kada su oni prošle godine tradeovali za DeJounte Murray, ja sam mislio oni će na istoku sada postati sila. Nisu sila, očigledno nešto ne funkcioniše, Bogdan je to potpisao taj novi ugovor, ali da li je tu miksa prema tom mišljenju do Trae Younga, da on ovakav kakav je možda nije u stanju da vodi ekipu do nekih onako najvećih dometa, najvećih granica. Kad kažem kakav takav je, jedan taj play koji troši toliko lopti, koji je Kari u, kao ne kopija, ali kao Kari Atlante, ali nema popunjene te igrače kao što ima Golden State. No, pa pazi, znaš koja je prosečna visina u NBA? Trenutno. Ovo, 2.01. No? Pa 6.8, je, znači pa, 2.03. Ovaj, koliko je visok Trae Young? Kako će on u preuzimanju nekoga da čuva? Mislim, to je meni prva mana Atlante. On ofanzivno, okej, okay, nekad preuzima odgovornost kao niko drugi ne sme, tu mu dajem respekt i stvarno rešava neke situacije, ali defanzivno, mislim, on nema šta da traži tu. Eventualno odiščačka neku loptu, ali on ne može nikoga da čuva. Pa čak i dominantnije bekove, zato ja mislim da su doveli Mareja koji je 6'5, ako se ne varam. Da. To je 1,95-6, koji ima i duge ruke i može da čuva. Osmeni igrač. Da. I
To im je bila neka šansa, ali meni se ne sviđa kako igra Atlanta, iskreno. I mislim da baš zbog toga što je ponekad Trae Young show, da zbog toga ništa neće ni uraditi. Ja volim ovog malog Okongua, koji je bio na onom činu Hillsu zajedno sa LaMelo Ballom i potpuno u drugom planu, a isticao se zakucavanjima, tako da meni je drago da on igra jako dobro. Evo sad protiv Kuzmini Minnesota imao učinak od 16 poena i 14 skokova, onako se naravno ima 21 ili 22 godine, tako da navijam za njega, njegova priča isto interesantna, životna, tako da pratit ćemo Atlantu. Miksel, imaš još nešto možda u vezi NBA lige, pre nego što samo kažemo koji se meče igraju trenutno, odnosno koji se igraju ove noći? Ne, samo to. Reci koji je rezultat trenutno Detroit-Denver. Trenutno Detroit-Denver 25-28, menjaju se u vojstvu ekipe, malo pre Detroit imao prednost. Što se tiče Jokića, on u ovom trenutku ima statistiku klasična za njegovu nepotpunu prvu četvrtinu. 5 poena, 3 skoka, 3 asistencije, 2 put šutirao, 2 put pogodio. Tako da Jokara ide ka triple double, ovaj, još jednom sigurno. Morao bi malo i on da zgazi. Morao bi malo i on da zgazi, naročito sad protiv Detroit. Detroit je ono dno istoka. Dobro, da, ali mora se reši već u prvom poluvremenu. Za kraj, kada pominješ Detroit, a oni su u toj priči za Wembanjamu, vidjet ćemo ko će dobiti tog prvog pika. Gde bi volao ti da vidiš Wembanjamu? Ajde da kažemo da je to ta trojka, Detroit, San Antonio i Houston, nekako nisu baš sredine, da. Onako da kažeš. Pazi, ovaj, trenutno u svim sportovima, znači su loši. Evo, Detroit godinama kanta, što ti voliš da kažeš, i u NFL-u i u NBA-u. A Detroit sam nekog ogotivio kao klinac, mislim, i pričali smo o tim generacijama starim. Tako da je Detroit je nekako grad, samo što mislim da on ne može od prve godine da bude superstar u NBA ligi. Vidjet ćemo, za njega najbitnije da je zdrav. Kako će se nositi sa svim tim što nosi Amerika, sa svim tim hajpom, showom i ostalo, ali će biti zanimljivo bez sumnje. Nekako su neki momci koji su u ovoj draft generaciji potpuno drugom planu zbog Wembanjame, ali ima tu mnogo interesantnih imena. Mislim da će u prvoj fazi, u prvih 30 biti čak 4 Francuza, svi su okej, okay. Naravno, niko ne priča o njima, priča se samo o Wembanjame, ali eto, možda bude prilike da pričamo više o tome. Mikse, hvala ti puno. Možeš umeđu vremenu da ugasiš ovaj pol, da vidimo 1200 glasova, Kuzma, da li bi bilo drugačije da je Lazić, 59 da bi bilo drugačije. Jesi zadovoljan tim procesom? Jesu, kako da nisam. Pravi poznavaci košar. A vas 40%. Od subscribe-u. Ko vašiš? Da. Vuku Filipoviću sam rekao da ću odgovoriti na ono kako je bilo gledati sve te igrače. Pa bilo je zaista fenomenalno, u smislu bio je to jedan poseban doživljaj. Rekao sam, bilo je tu i mnogo poznatih ličnosti, bila je Michelle Obama. Nekako te 2012. mislim da je to bio poseban. Dobro, bilo je poseban za mene, zašto sam video takav Dream Team. Recimo, kada sam gledao američku ekipu 2010. bila je potpuno drugačija, ali akcent bio na mladim igračima, dakle generacija 8-8-8-9. Kari, Durant, Westbrook, Harden, ja mislim da nije bio 12, ali Gordon, Rose, potpuno drugačija je postavljena ekipa, a ovo 2012. je bilo zaista nevjerojatno. Vjerojatno znate da Amerikanci, bar ti veliki igrači, više vrednuju olimpijski igre od svetskog prvenstva i bit će jako, jako zanimljivo da vidimo u kakvom sastavu će on igrati na predstojećem svetskom prvenstvu, na koje ćemo možda putovati Kuzma i ja, niko ne zna kako i zašto, ali možda. Tako da, jedno čekamo to svetsko prvenstvo koje se igra od 25. augusta do 10. septembra, žao mi što je samo 15 dana, evropsko prvenstvo je bilo duže, ali sve u svemu bit će jako, jako interesantno. Luka, pitanje za vas, jel znate koji je jedan igrač čiji je dres povučen iz Minnesota? Pa mislim da je Top ovde već onako dao asocijaciju, verovatno Malik Sili, ovaj momak što je poginuo, čekaj da imamo, pa ću da provarim, ali ti ćeš odgovoriti, Vuče. Kuzma, smo ispucali tri free beta, nismo? Šta već moramo da kažem? Nemam pojma, ja ću samo da
muziku, a ti treba film. Da, Malik Sili je poginuo sa 30 godina, ali piši Vuče da li smo pogodili. Da, evo i ovde vi sad povidite Malik Sili. Dajte neka teže pitanje. Luka, reci Kuzmi da ti pokaže ono, molim te, tope, ajde, kad se završi podcast, a? Pa ne mogu sada, da. Da, da, pokazat će sigurno. Luka, jesi vidio kako je juče Joe Macula ušao na teren i nije dobio tehničku? Nisam, ali znam da je lud, da tamo udara rampe igračima, da ima neverovatnu energiju. Ne znam šta se dešava sa Udokom, bilo bi lepo vidjeti njega ponovo. Bogdan se zakucao u Atlanti i upropasti se. Nije isključeno da će ga tradovati jako brzo. To je otprilike taj novac koji igrač njegovog kalibra možda dobije u njegovim godinama, tako da ja iskreno ne vjerujem da će provesti sve 4 godine ili već koliko u Atlanti. I to je otprilike to, Kuzma, da kaže pesmu, da smo ispucali 2 free beta, 3 free beta, mislim da 2. Tako da ima još jedan free bet, ja da smislim neki film. Kuzma, izvoli. Ja ću na kraju pesmu. Kako me sad stavlja namerno da ja smislim neki film. A koji će ima nešto? Ajde ti film, pa ću ja film. Nije niko nam ne brini da imamo da možemo da film. Ja ću da preporučim film koji se zove Američki kurs X. Već sam pričao o tom filmu i ranije. Mislim da je to najbolji performance, odnosno najbolji uloga Edwarda Nortona, pored onoga što je odlomio na početku svoje karijere u filmu sa Richardom Gearom, kada glumi onog ludaka što ubija, pa kao je dvostruka ličnost, pa ga zezne na kraju. Ne mogu setim sad kako se zove, ali tu je Edward Norton sila i to je možda i najbolja uloga Edwarda Furloga, koji je nažalost jeste bio Terminator 2, ali je nažalost krenulo njegov život i sve je krenulo nekim ludim tokom, ali je dobar i onoj Animal Factory, kako se zove, životinska farma u zatvoru. I to mi je zanimljivo. Ali, zašto pominjem ovaj film? Zato što trenutno se igra na tu rasnu kartu u Americi što se tiče ovog MVP-a, a to je film koji bi mogli da pogledate da vidite koliko to nekada može da ode u suludom pravcu. A i ja razmišljam dosta o tom filmu zbog nekih privatnih stvari koje su se dešavale u krajem januara, pa sam se isto pitao kao Edward Norton da li sam možda mogu ja nešto da drugačije učinim. U svakom slučaju, film za preporuku je taj. Verujem da su ga mnogi od vas ogledali. Ako niste, gledajte. Ako jeste, no, gledajte ponovo. Kuzma, ajde sad izvoli. Da, u skladu sa početkom emisije, često sam razmišljao kad sam slušao dve Mobijeve pesme. In This World. Znaš, onim malim zelenim što šetaju i javljaju se ljudima koji ih ne primećuju. Da, pesma iz 2000-te, rekao bih. 99. I druga, Why does My Heart Feel So Bad? Pa eto, zbog toga što smo otvorili ovu emisiju tom tužnom vešću, da završimo jednom po izboru te dve. One su za mene potpuno onako neverovatno tužne i ne znam koju bih izabrao kao tužniju, ali prikladan moment nije nešto za baš neko veliko veselje, s obzirom da se desilo šta se desilo, pa da se podsjetimo tog Mobijevog albuma. Ima jako dobrih pesama, ali te dve su mi nekako uvek bile upečatljive. Da, imamo još jedan free bet koji bi mogao da bude, što smo rekli, jedan je bio, ja ne znam, ja mislim da imamo još jedan free bet, toliko sam se pogubio i toliko je... Stavi još jedan, neće ništa shoditi. Da, sad ću da pokušam da nađem, to ćete morati, morat ćete da vidite, ne vjerujem da ćete moći na internetu, ja hoću da proverim samo da ne pogrešim kako se zove čovjek, odnosno kako mu je nadimak. Ali ovako, dakle, omiljena Kuzmina ekipa u NBA ligi, omiljena, dakle ekipa o kojoj priča, Minnesota. Kakav je nadimak gospodinu koji je igrao na tribinama svojevremeno, pa je čak morao i da napušta tribine, pa se onda vratio sa dva klinca i igrao ponovo na povratku Kevina Garneta, koji mu je overio ovako, to je jedan od najzanimljivijih klipova što se tiče Minnesota,
Dakle, kakav je nadimak tog čoveka koji je tada već bio u godinama, ali skinuo je dres, pisalo je Welcome back KG, tu su bili sinovi i to je jedan od... Često prave taj show Amerikanci, ono Kiss Cam, i ovo, to je meni jedno od najzanimljivijih detalja. Dakle, kako se zove, odnosno kakav je nadimak gospodinu koji je igrao davno dok je Kevin Garnett bio u ekipi, pa je Kevin Garnett otišao u Boston, Brooklyn, gde god, i onda se vratio i pozdravio ga na isti način. Dakle, to će biti pitanje za free bet. Nemate, mislim, vremena da stignete Jiggly Boy, Milan Jovanović. Milane, svaka ti čast. Jiggly Boy je, dakle, tačan odgovor. Jesi vidio ti klip? Nisi. U svakom slučaju, Jiggly Boy i Milan Jovanović dobiju treći free bet, šalješ na lukajkuzma@gmail.com. Nismo, ja mislim, ništa propustili. Vreme je da završavamo. Propustili smo free bet, ali ne mogu sada zaista. Free bet? Da, bit će prilike. Sutra ako budemo radili. Kako miš free bet? Ma ne free bet, nego fantasy. Propustili smo fantasy, da. Dakle, razmišljamo da radimo ako Zvezda pobedi Barcelonu. Onda ćemo verovatno raditi od pola jedan, zato što ima smisla ako Zvezda izgubi od Barcelona. Ne, ubije nas taj termin od pola jedan. Ali taj podcast, ako ga bude večeras, najavit ćemo ga na u trenutku kada Zvezda dobije, vjerojatno ćemo ga najaviti na Instagramu i svuda. Da. Negdje oko pola 11, ali momci rade 99 yardi, tako da pola 1 nam je otprilike taj termin. Tako, nik se nemate u čemu da pričate sutra do 1, 2, ne, a? Uvijek ima. Jok, nema. Sad je haos, brate, sad ima. Haos? Da, pa free agency. Da, trade-ovi, da, ima ih milion. Pola 1-1. Daj da najavimo za Barsu. Barsa. Ali ako taj podcast bude, bit će broj 149,5, u svakom slučaju 150. podcast je u ponedeljak i bit će nam vrlo važno da tada budete sa nama o 9 ponedeljak, a ovaj 149. podcast koji je trajao skoro 4 sata upravo završen, počeo je jako tužnu vešću da je preminula Maja, za koju smo svi zajedno se toliko smo se nadali da se neće završiti tako, ali nažalost jeste, tako da eto, nek to bude, razmislite o tome kada imate neku tešku situaciju ili kada ovde ljudi pišu svakakve gluposti, koliko sve to nema smisla kada se tako neke životne stvari dese, i sa time bi završio. Kuzma, ako nemaš ništa protiv, The Ende, 149. podcast, upravo završen. Gasiš me.